나비가 이빠니까. Sam ipak ste malo više šećera. Nisi, divni su, divni. Bilo mi je zadovoljstvo. A kako su vas upoznali, velika čast? Jo, jeste, ne. Ne, bivši komšiluk, znate, tu nije bilo pismene osobe. Ma sve godilje do divljaka. Kao da smo živeli među divljim zvijezdama. Jeste, ja, strašno. E sad ste došli među konzervativne, da, patrijarhalne intelektualce. A ja sam diplomirani psiholog, Mića je ekonomista, jer nije diplomirao. Jo, ja isto. Nije ni Božan. Kod nas je parola samo civilizirana. Jo, isto kod nas. Ja uvek govorim, Mića, civilizirana. Ja vidim da ćemo se mi divno slagati. Igrate vist? Ja igram Mića ne. Pa naučit ću, nije zra. A šta li radi dečica? Ako ovo prebaciš ispred zagrade, onda ti X4. Ne razumem. Nema veze, ja razumem. A što si ti kao pametan? A ti sve zove možda viš moju? Mogu. A ja vam da viriš. Kako ide, dečice? Milutine, sine, moramo da idemo, ajde. Ja, mama, radim. Ajde, ajde. Što su slatki. Kakva porodica, ona žena prosto zrače, dete nemam već. To su pravi muži, dete, civilizovani. Jel se videli šta su Ćale i Keva? Mićo, što im da se ždere? Pa ne mogu danas, Keću, ne mogu, imam dogovor sa Božanom. Pa ova nova komšnica, znaš kako divna žena, onako svetske građane, ne psuje, ne puži. A je pa krajnje vreme da se ja malo družim za kulturni svetom. Ma nosi se, krmačo, šta vi tu stojite tako bez veze? Hoteo sam deci fudbal. Što? Pa upadne lopta u dvorište, je deci pošamarčeno i marš kući, bala vordio jedna. Onda vidim baba vuče cegare, a ja za uvo pa vrči. Penzioneri stoju u redu, a ja kamenice pa skidam beretke. Ja bih sve te penzionere pobio. Pa ja bih pobila, ja nikog ne gađam kamenice. Ali ja volim da si želija na slabijima. Pa vi ste svaki dan u sve luđi, Jovanović, kako se rešavaju problemi? Dogovorom. Mi smo pešetski ljudi da se tuđemo. Pametni, šta? Šta? Šta radi pametni? Šta, pa ne znam šta. Pa, šta radi, kažete, pa, pa ne znam šta. Popušta, idiote, pa, popušta. Pa to nisam u obavezu. Vidi, imaš ti jezik da se javiš, džukelo, nevaspitana. Čuti, Mara, ne smaraj. Majci, čuti, stoko, nema ručka! Gde smo mi ono stavili? Pometni, šta, šta? Popušta. Tako je, ajde, kući. On otima deci loptu. Halo? E, Kiću, mi si dosadna. E, Anja, kako zovno kad sveš kej pogaču na glavu pa je razliš ciglom? Lapot, Majo, nisu sve Keve Skotovi, bile nove komšije, da vidiš Božanu, sve fino, otmeno, elegantno, a prema sinu, Milina. Ma ti me torci u pologlasu su najopasniji, sve kao tiho i fino, vamo ti razvoješ šamačino. No, kako je frajer? Ko? Pa Božanin mali. Nemam pojma. E, no ga maše mi. Ko? Pa Milutin Božanin mali. Čekaj, x je jednako 34. Bravo. Onda y jednako 12. Snorno vam, budalo! Ajde, dečice, učite. Mama, ovaj kater me obalavio. Kako, gde? Ovde. Pa što si je balavio, a? Ovo je moj pacijent Jovanoviću, recite kako se zove. Jovanović. E tako, on ima problem kontrole agresivnosti, a ja ga učim kako se problemi rešavaju civilizovan dijalog. Civilizovan dijalog. Šta? Popušta. Nadam se da vam ne smeta. A ne, naprotiv, kontrole. Nek čuje. Znate šta, mladost, to su hormoni. Da, naš Milutin divan, dečko lepo. Recite Janji da se mi uopšte ne ljutim. A što vi se ljuti za razumiju? Ne razumijem. Našeg Milutina stalo zaskaču koje kakve. A, koje kakve, mi ću Janje koje kakve. Ne, on je slavno. Ne, mi je potpuno razumem. A šta vi razumete? Pa on je nju poljubio. Obalavio, čoveč, obalavio je. Možete li nam malo to da pojasnite, to balavio? Na koga može? Milutin je obalavio Janju. Čekajte, ja sam videla kako je ona njemu mahala kroz prozor. Ja sam to videla. Ja sam to videla. Vi lažete. Hoćete da kažete da ja lažem? Da, hoću da kažem da vi lažete. Stevo, ona kaže da ja lažem. Kako možete tako? Stevo, Božan vas laže kao kjer. Ja ne dozvoljavam takav ton. Da nećeš ti da je zabraniš možda. Kako to misliš obalavio? Ovako. I šta je bilo? Pa ništa, evo ih unutra raspravljaju. Moram biti zvati na kraju. Pa me ti popušta! Beži, Božana! Ja ću se sad... Ti pobeže s teba, jo. Kako, kada je Maja promašila? Uvek ja krivo. Dobro, zdaj ko zeče. Jel se baš lepo osjeća? Ne meni malo lakša. Kad ova ti malo bilo... Samo ciglu pa u glavu. Čoveče, vidiš šta radi? Ko? Miluti na prozoru. Manijače! Božani, to pokaži!
Janjo, daj mi pištolj. Majo, daj pištolj. Majo, daj pištolj, brzo! Šta će ti, Mićo? Kako, šta će mi, izmušili mi gubi intelektualci? Ma pota mojeni ih, Mićo! Mićo, pa se sve da strmetneš! Kako šta nama, malo ti stekli na čast i na naše poštenje, mi smo u ratnom stanju, krče potocima, da bože, ja presečem konopac sa vešom. Dakle, tera grob. Da uponim u nevladinu. Šta si, Zinu? Evo, gledaj, imaš šta da vidiš! Nagledaj za 100 Milutine! Majo, zvoni ti, javi se. Sad. Što šta kažem, probi mi glavu. Ti si, Maco. Nema pričaš. Šalji odmah. Janja, ona je na sliku i poslao slike cijelom gradu. Kad? Kad smo se širile na prozoru. Evo je. I? Užas, šta je i? I ko sad ima veće grudi, a? Veš, pada, ja ga izgazi. Ona se izbuljila. Ja, znaš samo kako je ona Esteva plašlija. Kako? Ne, čim se ona pali, on pobeže. Je, lašiš. Kako si izveče iz? Jer, imaš neku ideju? Šta sad da im radim? Znaš ti je nekog našeg ko nam radi u policiji? A? Ne mogu da se sve. Pazi ovako. Dobrostojeći mladić traži nežno poznanstvo bilo kakvog muškarca. Zvati poželjno kriminalca. Poželjno kriminalca, zvati bilo kada, Milutini broj telefona. Evo šta, evo ti dva samo trčati sam zatvoru. E, šta misliš, Luka da bi sliku? 100%. Super. I daske, Miću. I daske. Šut i daske. U Topolsku 15. A šut uzmi odatle, a daske iz Rakovice. Kažem, nemoj ništa da govorim 15. Direktor. Doteraj to u Topolsku 15, tako, iskipuj. I pozdravi. Da, i reci, i pozdravi, samo pozdravite Mića. I Beča. Da počnem, da počnem. Da? Žurka. Kako žurka? Pa neko se napisali, besplatno piće, hrana, laki, žene, dobrodošli, Mića i Vera. Društvo, upade, hajde, hajde, sad se može. Ne, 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 žurke, ljudi, šta je vama? Pa šta vam je, nema žurke? Mićo, Mićo, probudi se, skloni sam flaš. Probudi se, pomozi mi da ih iznesemo, da. Vera, Vera, probudi se da je vidiš, nek' gotova žurka, da. Hajde, gotova žurka. Hajde, hajde. Pomozi čoveku, hoće da legne. Mićo, šta je ovo, Mićo? Nemam pojma, trubači, valjda idi, vidi. Vidi ti da vidiš, ti si valjda muškarac u ovoj kući. Sram te bilo, sram, puk ja, idi, sram. Srećan rođendan, gazdarice! Srećan rođendan, biši davde! Mi smo plaćeni da sviramo do 4. Jer mogu spavamo od tebe! Samo vi spavajte, idemo, momci! Dokle misle ovako? Do 4. Koliko je sada? 22. Jeste se skupili? Dobro, samo da vidim šta je ko uradio. Tako, ja sam izvadio osigurače, dobro. Stavio žvaku u bravo i lepak na kvaku. Dobro, Janja. Ja sam jednog zemuncu ukrala patike, stavila Milutinu u torbu i ovoga prebio. Bravo, odlično, Maja. Ništa. Kako ništa? Alo, grašak, kakav grašak? Pa nemamo mi ovde nikakav grašak. Ma imamo grašak. Doviđenja. Šta je bilo? Pa greška, neko traži grašak. Nemoj da se javljaš tamo. Alo. Pa rekao sam čoveče da nemamo grašak, znam da vam treba, ali kad ga nema... Zapalio mi vrata! Ko, nema veze, raspio sam u kola s Akšijom, bit ćemo na vezi. Ste vidjeli koji su to gadovi, bolesno čovekom zapalili vrata? Udružili se ovi iz broja 13, sa ovim iz broja 15 i zabili bodljika u žicu na naša vrata. Hoćemo da izađemo. Dok je ne skine žicu preko merdevina kroz vaš stan. Aha. Zašto naš? Pa vi ste u prizemlju, a ja se ovi iz neparne strane ulice zatvorio vodu. Bravo, ima tu Jovanović. I fini ljudi. Uf, oni su kolaterana šteta. Bagre, znači sad smo mi u ratu sa celom zgradom Jovanović, a bit će telefon. Seci žicu brzo! Hajdemo da bit ćete, evo idemo odmah. Da? Ma nemam grašak, životinjo, kakav grašak? Ne, Flora, Mićo, neko te zezda kad ti traži grašak, znači si totalno puko. Ljudi, meni više dosadno. Ne, gde si ti pošla? Napolje. Moraš kroz prozor. Što? U ratu smo, idiote, marš kroz prozor. Što, ne mogu na vrata? Zbog žice. Kako žice? Isak, ko sam žicu, ulazi slobodan. Mićo, telefon. Je li vi za grašak? E? Ovo uraš iz udara tog tipa, ali bolo mi je rada su antenu, ali mu baci petardu, u auto izgori kožni tapasir, te toliko smrde, ali ovo ima u broju 7, napravljena kontejner i zapalja. Pa parni protiv neparni. E, tiše.
Evo, upravo je stigao materijal iz centra Beograda. U centru grada je došlo do sukoba građana sa policijom. U neredima je povređeno 5 policajaca i 3 građana. Zanimljivo je da ni jedna od sukobljenih strana nije znala da kaže šta je razlog sukoba. Dok ovo javljamo, žestoki sukobi i dalje traju i očekuje se dolazak žandarmerije. A mi sad idemo da gledamo sukobe u dalekom svetu. Ja ne mogu ovo veriti. Narastok. Ko je ovo? Da nije policija? Ili ko je? Pa što ja uvijek? A ko će? Ja, da nije Maja, a? Kakva Maja? Ona ne zvoni, ona lupa. Mićo, ko je? Ne čuje se ništa. Ko je? Mi smo. Koji vi? Otvorite, komšije, komšije. Ko je komšije? Steva, Božana i Milutin. Pitaj šta hoće. Šta hoćete? Doneli smo vam nešto. Otvori, doneli nam nešto. Izvolite. Evo napolje paka. Ja kažem Stevi, Stevo, ako treba da umremo, hoću da umrem, ali civilizovano. Ispekla sam vam pitu. Milutin, ide, dobro večer, reci dobro večer, dobro večer. Zdravo, duša, ajde dečice vi u sobu da se igra. Što je normalna? Što nisam normalna? Rekla sam ti, marš u sobu, vidi kako je bezobrazno. Sreće, Milutine, marš u sobu. Jer vidite vi šta se napolje dešava. Jeste, divlje, razulareno i primitivno. Nismo mi još izašli iz srednjeg veka. A država skrstila ruke i spala. Znači da misle da će tako u Evropi. Ma kakvu Evropu, ne znaju oni šta je Evropa. Mi treba da se držimo zajedno. Mi, kulturna manjina. Nego šta, ko će da spasi ovu zemlju ako ne mi? Miće najpištolj. Šta je bilo? Ispalili me jogurt. Kakvim jogurtom? Voćem najpištolj. Pozajmio sam Jovanović. Imam ja kuću, s kojim donesem. Maja, si nareši to dijalog. Teta Božana, sa lošom nema dijalog. Maja, šta si se ukibio? Nađi dete tu pištolj! Šta si ti meni? Pila, ajde, ja mi se spušta to slušali. Ajde, ja mi se spušta to slušali. Ja, ljubiš? Do neba. Do ma neba. Ti si moj, šta ti si moj. Meda. E, Luka, izvini, moram da prekinem. Kuća mi je puna kretena po Solomanca. Ja. Ajde, ljubim te, čao. Šta se vas za ljubom, ono što ima harmoničnu vezu? Ne, ne može da bude harmonična. Veza se sastoji od patnje i natrag. I seksa. I seksa. Biće seksa kad ja kažem. A ti si od dečka napravila tanjir pihtir. Što fali, malo se ugojiš, da bolje da ljulja nego da žulja. Pa kad mu Janja pezi. Da. Er, ga voliš? Naravno, srce moje. E, onda mora da ga mučiš, razumeš, da se malo steše od brige, da ne zna gde si, s kim si. Ako ga stvarno voliš, mora da raskineš. Čekaj, ne kapiram. Moram da raskinem da bi ostala s njim. Tako je, brate. Ako ga voliš, mora da misli da ga mrziš. To me poenta. I tako sam posle Smiljke jedno vreme bio homoseksualac. Onda sam shvatio da imamo seksualno opredeljenje nego interesna grupa. Komo su oni? Te sredim i građevinsku dozvolu, te otvorim izložbu, te preregistrujem auto, sve zove ništa od seksa. Bera, ja sam došao malo ranije pa sam počeo. Ne, i pošto sam vidio nema ništa od seksa, sam odlučio da bude metroseksualac. To se svajio kao firmu na vrata. Jovanović metroseksualac zvuči kao firma. Mi slušate li me? Pa naravno da vas slušamo, samo metroseksualac nije čovek koji preša u metro. Nego? To je muška šmizla. Šmizla? Pošto paradajz? Vidi mi ono Đubre Katić, otvaram modnu kuću tamo gde sam ja teo da otvorim, pa me pozvao Skot na svečano otvaranje da se ide. Samo ja neću da idem. A ko će? Pa ti. Ja, mislite da ću moći? Pa kako da ne, pa ti si modern, energičan čovjek, je tako? Pa jeste. I tamo ima da bude elita, ima da ih zaseniš. Ne brinite. Ajde, slobodno si. Ček, izvini. Vidi, hrani se krvlju. Pa nema, pa ica. Šta bi to moglo da bude? Pa porodica, kako to ne znate? Pa evo, napisao sam depilacija, teretana, ekscentrična frizura, skupi parfemi, kreme za dan i noć, za podošnjake, skupa odele i svuda po kući. Je to metroseksualac kao žena, u stvari muškarac. Ovo je skupo, ovo će da košta, dobro, godinu imam kupatilu, sa frizurom sam zadovoljna i šta onda? Stanoš pred ogledalo, obožavaš sebe. A s kim ću da imam seks? Ni sa kim, u tome je poenta, niko nije dobar za vas, niko. Da sam to znao, ja bih davni dana bio metroseksualac. Idem da se depiliram, vosak ili mašinica? Vosak, a gde ste kupili te patike? Što, pomene? Aj, zove ga. Pa ne znam. Ma dobro, ako tebi nije stalo do Luke, šta ne? Kažem se, nećemo viđati neko vreme. I da mora više da se potreši. Ma kakav je on, ima onda da se zaroza. Aj, treba. Vidiš kako će poleti. Meni je ovo malo komplikovano. Pa mi smo tu. Da ti pomognemo. Znači, ako raskinemo, veze će nam biti super, ako ne raskinemo, raskinuću. Kako? Glupa nije normalno, zovi. Ajde, bre, skreši, to je gotovo. Luka, nećemo se viđati neko vreme. Aj, zdravo. Bravo. Joj, jedan put ti da se opametiš. A? Da se javim. Izdrži, budi žensko. E, pa stvarno ne mogu da verujem da tebe neko doživlja kao muškarac. Kaže, ti si Mićo, dinamičan savremen muškarac, predstavljaš firmu. Svi smo mi za tebe ništa, idi i zaseni elitu. Ti ćeš nekog da zaseniš, pa ti si ogrica kod čovjeka, ti si 2% rasor od muškarca. E, taj tvoj izraz bi mogao da se stavi u rečnik pod... Pako sa ostale izraze pod gabor. Tako sam se naježila. I kaže mi, koje se šupa švercovnog bofla otvara? Parot. Parot? Mm-hmm. Mi kaže, to je to onaj parot, visok kvalitet, niska cena, kombinacija, klasična, moderna. Cene bagatelne, bez marže, naravno, za nas sa pozivnicom. Nemoj me ložiš, Mićo. Nemoj! Smirite se, kokoške i jedna. Jer koliko si poznanica dobila? Jednu. Ne znam, si ti oženjen čovjek. I razvede. Pa tako si razvede, kako ne? Šta ti je to? Privisa, ostani, kajtan, dok ti ga ne
Nije mi jasno, kako možeš da gledaš ove gluposti? Ženiću, promenit ću kanal, evo. Što neku utakmicu? U, evo Manchester. I zbog futbola ne gledaš seriju? Naravno, ti si meni najvažniji, šta je tebi se ovo. Loše će prođu, povređen Nemanja. U što mrsi ovaj luni, što me nervira. E, koji sam ja kreten slušao vas. Kinka, vaši frajeri svi debili, Luka pametan će nađe drugu. Ma šta biš kako druga se baca kao to uopšte njegovom fazonu. Janjo! Evo ga. Nemo da verujem. Janjo, otvori. E, ja moram da izaći. Sej tu! Ja ću. Ćao, Luka. Ćao, Maju. Jel tu Janja? Spava. Daj ovo, molim. Aj, važi, pa kući, ćao. Čujemo se. Čujemo se. Opa, vidiš šta si dobila. To se zove frajer. Znaš kada ćeš ti ovo da doživiš kokošku? Nikad. Šta je ovo? Ko je? Ovo. Bosak. Šta Bosak? Pjevarmin se pretvara u metroseksualca čupa dlake. Bio je ludi ranija sa tobom napredle. Nema više mesa. Kako nema, biti moje. Ti meni daš tvoje meso. Da, ti najviše radiš, treba najviše da jedem. Pa Vera, depilirao sam se. Kako je bilo? O, interesantno. I šta sad? Pa piše vam ogledala. Mi ću ove patike sam ti pričala. A? Niče si se opustio? Nisam se opustio. E, mogu da uđem sada? Pa uđeš, skočit ću kroz prozor. Uj, kako si se malo mazimo? To lažeš, ti to zbog parota. Pa kakav parot, još me vodiš? Ne. E, ajde malo još razmisli, molim te. Koliko? Slušaj se. Moram da se... Ne može drži. E, imam da mu rodim petoro dece. Nemo pa propusti. Koliko? 168. O. Mane dolazi u apfer. Kad ja kažem ne, to znači ne. Zakucamo ko grad, dva radi. Gde je ključ? Kod mene, naravno, zašto pitaš? Zakasniću na posao. E, tu sam se baš naročito nešto potresla. Vera, daj mi ključ. E, Mićo, hoću u parot. Neću da budem intelektualka, hoću da budem riba. Možeš da budeš riba čekićara. Dobro, onda kaže tvom direktoru da te riba čekićara nije pustila na posao. Dobro, ajde, vodit ću te. Odmah, čoveče, zašto ne kažeš? I samo da znaš da ću biti najlepši. Da, kad budu otvarali kuću strane. Požuri samo za nas. Vidi ga. Kićo, ajde zove ovu kineskinju, hoću haljenu Valentinu. Šta 60 evra? Dobro, nađi mi nekog selo rana za 40. Ajde, lakše bi istovarila 3 kubika drva. Pa malo mi je tesna. Otko tesna, zato što te jedna dješem. A diši plitko, ko se li Vena, da je živ Saint Laurent, da te sad vidi umro bi od sreće. E, pa nije Vera baš za bacanja. Malo si se usvinjila, ali haljina je čudo. Ja, Kića, ti mi kažeš da imaš cev, izgledala mi je kao tank. A jeste, ali kod mene je lepo raspoređeno, vidi tebe, građana si ko čokaj. Ja čokaj, krmače jedna. Bajdero, ona je gušo, dođeš mi 60 evra. Šta 60, rekli smo čekaj. Šta je bilo što ima? Ju, šta je ovo? Pošto sam metroseksualac, sad sam izdepiran, hoće da vidite. Neka, hvala, više volim čebence. Janjo! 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 Poludeću. Izdrži, samo da nam ludak ne razbije prozor. Janjo! I što se ne zove? Pa ne, lepo te pitam što se ne zove. Pa. Tiše, jedi glas da nisam čula. A što ne mogu da vidim? Šta ima da vidiš? Svi kažu da je senzacijalna. I Kiče i Jovanović. Da, divno. I transporter i transvestit. Isi normalna? Pusti me. Presaš ti. Ja sam trebao rekati kako hoćeš. Šta je bilo? Mene je jevnesta. Gde ste ljudi da zvao? Nije macu, urnisala. Nemo se nemiš. Vera, šta imam da oči? Maco, Scott. Jesi tuči telefon? Šta gledaš, kako ti se sviđa? Super, a šta misliš, pošto su im cipele? Sve upala cipele. Moram im neke cipele. Pogledaj. A samo mi reci, koliki mi je limit. Nije važno, da ćemo krediti. Ovdje je odo da vidim neke cipele. Mićo. Pa gde si ti, čoveče, nemate 100 godina? Kako, gde sam, tu sam. Mare, daj kartu, evo, evo, evo. Brzo ću, samo da pogledam nešto. Moja Ana. Boga mi, a Mira? Razveo sam se, život je kratak, a ti? Pa ja sam se razveo, ali da iskoristim dok sam još u snazi. Je li igra skvoš? Čega? Skvoš je li igraš? A da, odlično. Juš da su slatke, ali original. Gospodin, ovdje je sve original, poslednji, bar 30 cm. Ostavi cipelu! Cipelu! Kažem ti, prvo bazen, masaža, pa skvoš. A greju vodu. A, već. Vidite, ova gospođa sa vama. Ko je? Ova. Pokaži pozivnicu. Ja je prvi put vidim. Ma imam pozivnicu. Vodi odavde. Idemo, pušti gore, idemo. Miću krvi, ću ti se napiti da znaš kako.
Ko je ova ludača? Ko je? Jesi javljao? Nije Darinka Menčić. E, imaš dalje komada. Pravi da ne čuje. Cigla seko. E, Kiću, tako poniženje u životu nisam doživjela. Ma krvi ću mu se napiti. A ti moraš da mi pomogneš. Zato što, gde si ti pošla? Ja ću do Luki. Šta će ti ta cigla? Ako me ne čujem. Dobro, znači, Kiću, dogovorili smo se. E, maco, nemam pojma, dva sata ne javlja se. Evo je, šta je bilo, otvori? Stavi otvori pozor, daj mi tange, meni će štikla. Šta? Češ da kažem, skine tange, daj mi niće štikla. Pusti mene. Što tebe? Ja ću. Pazite te ne sve kamere. Nijemo kolego Mića. Jesi ti normalan? Šta radiš tu? Tiše, zabrljio sam nešto, Elvera zaspala. Jeste, hrče, rastura, šta pitaš? Kako mi je ovo? Gde ćeš ti tako kao? Gde kako vežbamo matematiku? Pozdravi mu tatu. Vera, šta misli? Stane mi se sočio. Vera, kako je bilo na otvaranju parota? Šta te briga, marš u sobu! Maja, šta je skvoš? Znači, vreti na skvoš. Pa zove me Banu s pacijenta. Samo ti fali sponzoruša. Ej, ćao, ljudi! Gdje si ti spavao? Pa nisam spavao. Jesi uradila nešto kako je bilo? Ekstra, ljubili smo se 4 sata, sve mi se ovo zlavilo. Evo, žiga me. Jel ima ovdje kupatu? Ima, ima, kako da nema, ali ja sam pošao. I ja ću da se plakam. Kiću, znam da mrzu. Požuri, Vera, šta se bučeš? Tu je dole, ajde. Cepaj, bacaj, cepaj, bacaj. On će meni da igra sport. Ajde, požuri, bacaj. Kepa! O, soro mio! La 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 la. Alo, šta je bilo, Mićo? Ne razumem šta će ti gaći. I dalje? Na sve više i više. Ili ovo 7. dan treba da zovemo nekog. Koga i što da mu kažem? Pa da je pupa, treba će u ludnicu, pa šta fale? A da, ako će da kuva? Pa ti, Mićo. Skroz je prolupala. Čoveče, koji repertoar, ti ga poludar sa stilom, tripuje da su na pole. Ma meni nije žao. Meni nije ludača. Bolje bilo kad histerisa. E, to me najviše brine. Šta? Pa hađeš me lavadice? Jao, ko će to meni da izbaci pupoljčić? Dušo, moje srce, moje. Šta kaže Biljka, šta ima novo? I za razgovor s Biljkama moraš imati nežnu dušu, a ti nemaš dušu, a kamo li nežnu? Molim? Ja tebe dušo, šta kaže? Molim. Kaže da me voli. A kad će svadba da odaberemo saksiju za mladoženje? Vidiš, Mića, nema mozga. Dobro, nemaš ni ti mozga, ali ti me voliš. Jel, kako si rekao da se zove? Dragoljub. Ajde, kaže, ja se zovem Dragoljub. Sad kažite kako se vi zovete. Ja sam Maja. Janja. Ja sam Mić. Da je tako lepo. Ajde, malo sad pričajte. Nešto, pitaj ga Maja, pitaj ga nešto. Dragoljube, gde izlaziš? Jel nešto smetam? Otkud ti, Dragoljube? Evo ti ga, tvoj Jovanović. Dragoljube, ja odlazim na važan kongres na Zlatibor.
Pa nemoj da tuguješ, ljubavi moja, pa vraćam se za tri dana. Ajde, Vera, zakasnit ćeš nam. Majo, Janjo, sve molju za mrzeljaču, samo imate da podgrete, ali jasno, jasno, jasno. E sad, ovo je važno. Dragoljuba zalivati ujutru, nikako dozgo, samo iz tasne i ni slučajno vodom sa česma. Izvoditi ga na terasu, samo oko sunce nije jako, oko dva po ponoći brisati mu liske. Treba ponavljam? Ne, trebali smo samo da ga ne izvodimo šetnju. Tačno, šetnja je dan put, dnevno dva puta. Ajde, oko zgrada. Dobro, Đuti. Ajde, ljubavi, da znaš da ću ti kupiti nešto. U slučaju zemljotresa prvo spašavati Dragoljuba, u slučaju... Čoveče, nema ni zdravo. Ma, ludo, tu idemo ovo da zaprljati. Ne, si normalno, pobit će nas. Šta ovo cvrči ovako? Se posorala? Pet kašnika. Još tekara stavila ulje? Gde? U tiganju. A čekaj, malo da vidiš. Odmah spucala si 2 kile mesa, jesi nasekla luka? Nisam, ja treba celi od beli. To bi oba neće ništa fali. Uvijek, ovo cvrči. Ne brini, cure spremaju večerima da se nakrkamo pa na spavanje se. Dragoljub, dvori moga ko maharadž. Aj, zdravo. Evo stiže večera. Miči, smo tretirali smo se samo tako. Šta je ovo, meso? Kako misliš, lupaš? Pa gde je 3 kile šnicla? Moram ti da stavi ulje. Šta lažiš, ko nije znao? Pa sa onoliki meso možete zološki vrda na hranu. Pa da valjaš pored. Mi ćeš vam se sisaš, neko piš naš pored. Pa dve sad potpuno nesposobne. Kako mislite da se udate kad ne znate da kuvate? Upra furu. Na koji foru? Za trudne ćemo. Čuješ ti njega kako mislimo se udane? Nema pojma. Janjo, daj malo. Ne može. Maju. Ne može. Gledam te nešto, Janja, baš se ugojela. Ti mi kažeš, krmoči, sve si zaraslo u salo. A jao, šta mu je? Šta se onako prisamitio? On će da rikne. Riknuće. Mi će reći nešto. Da, da, smo pokokaćene. Šta da radimo? Pa evo, šta se čuto, progovori, ajde govori. Ba, sutra ujutro ću ja u cvećaru. Šta ću u cvećaru? Ma, kakve veze ima, Dragoljub i Dragoljub? Meni sve cveće isto, jel tako? Pa jel tako? Sigurno ga niste zalivali. Na kako nismo, jesmo? Pa ste ga vodili u šetnju. Koga? Pa Dragoljub. A što da ga vodimo u šetnju? Pa zbog raspoloženja da ne padne u depresiju. Ali imate li sreće, ja sam ovog čuvala za sebe. Jel to to? Jao, jeste, to je Dragoljub, pošto je? 7. Čega 7 evra? Ma kak je evra, dinara, mislim, hiljada. 7000 dinara, kako vas nije sramota, pljačkate narod? Mrš! Molim? Marš iz moje radnje, zvaću policiju! Zovi koga hoćeš, veštice! Kokštaplerko! Kapiraš, prvo se bilje smula sa Bokijem, on se zabljio većim kivom sestrom. A onda je Miki navato Bokije i malo Saško ako se vati u haustru, maco, ne može majke mi. Zamisli, traži 7000, kako je Dragoljub? Otpuno u 2 lista, u svakom slučaju meni je bilo puno sladak. Ja sam razmišljala čak i izađem s njim. Mićo, zezućeš nešto 100%. Ja ne mogu da gledam. Ama, ne dam cvećarski 7000, je li jasno? Prvo lepak, onda zamrezivaš da malo sve. Vrata, Vera, što tu radiš, Lučiće, što tu radiš, Lučiće? Pa da ga rehabilituješ? Pa ti normalan, ubit ćeš ga. Ne znam šta da radim, otpada lišće. Jeste probali elektrošokom? Ne, el vama pomogu? Nije. Pa ne vredi, mora drugi Dragoljub. Pitajte baba Mirko, ona je Veri dala pelcer. Koga? Baba Mirko. Ono brkato šoška. Ej, nju, baba Mirko dala pelcer, baba Mirka dala pelcer, baba Mirka. Pa kome će da ti ja garantujem? Gotovo završena priča razlazi. Sad ću da plaću za vas, ne grize savest. Ja izdajem sobe đacima svakog prvo, gledam ja te dečje suze. Ali baba Mirka, saslušajte da vam objasnimo. Kome ti babu, dedo, jedan? Pa kome ti deda, babuskere, nemoj da ti pošljem inspekciju da vidim da si prijavila stanare. Ja kad kažem razlaz, to znači razlaz. Sudi Jovanović, šta se vučeš? Ne vidi. Vas ne ostanite, vi pazite da neko ne naiđe. Ajde, pazi da se ne strmekneš. Mogu li da pomognem? Ha? Ja prvi put u policiji. Mi smo sad kriminalci, s druge strane zakona, talog čovečanstva, baš je to zanimljivo. Vidi u policijskoj stanici raste Dragoljub. Mi zagljamo zabavu. Iće pošalju popravni dom. Ej, bio Paja, každe super zezan. Ajde, možete mi dete. A, baba? Da, baba nas stalno zove. Te preglasna mučika, te invazija Marsovaca, te sumnjivi tipovi. Ja se vratim malo da je smirim, ali stvarno nema smisla da kradete cveće. Pa da zalijemo da. Sam. Ma nemojte. Gdje je Dragana? Kako Dragana? Moja Dragana. Ovde je bila Dragana. Ne, kakva Dragana? Gde je Dragana? Nemoj da vičeš, evo tu je, samo smo malo razgovarali. Daj ovamo. Daj ovamo kad govorim. Evo, evo. Ovo će morati da ide kod sudije za prekršaj, bando. Ko je meni tebe dirao? Pile moja? Deca, zdravo. Ja dobro. Pa znam da te ne zanima, samo kažem. Dragulju, super. Cveta, kako da ne cveta? A kad dolaziš popodne? Aj, zdravo.
Šta je opet? Pa šetamo, kako da ga ne šetamo? Znači, sad smo manje od makovog zrna. Pa jesmo. Puzimo, ja? Pa puzimo kog lista. Volim te, beskičvenjake. Evo, 7200 za tebe. 7200. Pa bilo 7. Pa jeste, ali hoću malo da te kinjim. Evo, nažderi se. 7,5. Zašto? Zato što si bez obraza. Šta je, vama uzela pare? Dođeš nam 8,000. A zar nije 7? Pa nisam bila simpatična. Ja. Šta kukaš, Mić, imaš dva komada, će prođe jedan. Mićo, rešio sam ti problem, dođeš mi 9,000. Da nećeš možda i bubre. Može. Ti čovjek, Mić, da malo pa nisi imao nijedan, sad imaš 3, mogu moza, hvala se, pokažeš. Aj, ne, evo, je ima poklon i za tebe, pošto toliko voliš Dragoljuba, mi smo ti kupili 3 plus onaj stari, a? To je iznenađenje, što će mi tri, ni s onim jednim, ne znam šta da radim. Ne voliš više Dragoljuba? Ma pusti Dragoljuba, znači šta je Tarabića kam? Ne! Samo ga pogledaš, on ti sve kaže. Iskreno da ti kažem, i mene vera nervira Tiše. Je li, Ljubinko, znaš ti onaj vic o tri karanfila? Tiše, Đole, a što si mislio ti oći u to živni, malo živni? Kiče, mi ovde ne pušimo. Blago vama. Dakle, kako je ovo današnja omladina lažljiva, to nije normalno. Gledaj tu oči i laže kupas. Pa živeš više poverenja u njih. Koje poverenje, omladine, ne smeš leđa da ovo. Ovo mi ja moje deci verujem. Zato su tebe u školi zvali tupa vera. Kako smo ju zvali? Tupa vera, što spraviš blesa. Ja zvurca ne sjeća. Kako, znaš kako smo Miću zvali? Kako? Miće mentol. Odličan ste par Miće mentol i tupa vera. Sam si bezobrazna. Ja ti misliš da tvoje deca nemaju tajnje pre tobom? Ja to mislim, nego znam. To moramo da proverimo. Pa što moramo proverimo? Znaš, Luka počeo se brije. Šta vam brije, majke? Sram vas bilo, fuk se jedne, ne mogu da verujem. Šta ne možda veruješ, ja videla? Sve sam saznala i za tebe i za Janju, Kiče vas je videla, nemoj da mi se tu valirate. Kaži, jer to sve tačno. Janju tačno za mene izmislila. E, tako lepo, priznaj, pošteno, ženski, kaži. Gnjido. Kako su saznali za mene? Ma za tebe piča ceo grad kako je mene provalila, ne mogu da verujem. Šta sam ti rekla? Šta mi su uradili? Pa pojma ne. A kako si znala su pa, nešto? Pa nešto radi. A ja sam osjećala da nešto krije. Ti si psiholog, imaš diplomu za ispiranje mozga pa ispire. To su mislim i ti prvi. A kako su bile slatke? Pa ja sam bila slatka kao bila. Ali mi smo normalna porodica. Ko je normalna? Kako ko pa Mića, deca, ja mi smo normalni, jel da? Ajmo Mića, šta ste vi? Lenština. I šta još? Štetočina. I? Termiti. Tačno, termiti. Doveš ja čoveka za racionalizaciju pa će da lete glave. Pola će da ne urima, pola će sad jer mu miši rupu. Aj, slobodan si. Zatvori ta vrata, vas te gledam. Odmah. Mamice, može nemo nadica? Ne. Se malo zasladiš? Ne. A može kafica? Ajde u sobu, sklanjaj mi se s očiju. Zovi ako se predomisliš. Zatvaraj ta vrata, neću se predomislim. Vera, reci Dragička. Dragička. Umrla mi tetka, ja sam vidi nasljednik, pa sam mislio da osim neku fotovaću sa odužbinu. Ali da bude ko nam bilo rada. Ja se sada i po mom imenu, bilo vanit ćemo nagrada. Život imaju tajni pred danom, pred svojom majkom. Ja ne znam šta im je u glavi. Lobotomija, ste vi čuli lobotomiju? Ajde, nemoj da lupetate tu. Kokoške su to deće nas provale, si čista. Pa si tebe da ne provale. Sad ću im dan gas. Ajde, pa žuri, šta se mučeš? Dušu ću da ispustim. Nemoj da lupaš ti u štiklama, idi na prstima. Čuti sad, nemoj da pričaš. Nemoj kukaš. Nemoj pravo zavlači ih, malo udarim šaru maru. Nemoj se zakiraš za mene, evo ulazi. Tačno sam znala da ide u biblioteku. Ne mogu da verujem šta će tamo. Da uzme neku knjigu. Da viš kad iznese Markiza de Sade. E, Kiče, nemoj se opterećena. Uzmi to ostale, to ti najdeblje. Onda pravac kuće, eventualno zastani u parku pa prilistaj. Ali su se naguzile. Zdravo, Vera, što se presamitila? Jo, ceo dan sam drosila po gradu. To što je bilo? Pa trebalo sam za tebe. Pa nije, trebalo. Ništa, majci, nije teško. Pa dobro, dje ti je? Zamisli, nema nigde. Čudno, ne pitaš me gde sam bila. A koliko puta sam ti rekla da odnos roditelja i dece se bazira na iskrenosti, imamo poverenja u tebi. Zami se ovog jednom matorci pratili po gradu. Ne mogu da verujem kak' je bolio. E, da si meni živa i zdravo. A, ona će da lete glave, što me direktor izriva, šta se ti presamitila? Cijel dan sam Janju pratila po gradu, vidim šta radi. I šta radi? Ide u biblioteku. Lažeš. O, pa i meni sumnjivo. Gde si ti bila? Na fakultetu, ne piti gluposti, kad sam u gradu, ja sam na fakultetu. Ja lupaj vratima! Sutra Maju. Šta? Pratim. Šta?
Što lepo kad nema glavanja, tišina, Milina, jesi dobio? Ma ne može, hotline, ono đubri isključilo. I hoće odla kao da ga deru. Što? Hoće deli otkaze, kao da veće nekog revizora za racionalizaciju. Ti se stalno uzbuđuješ, što se uzbuđuješ? Ma kakav revizor, kakve gluposti. Dobar dan. Dobar dan. Izvinite, koga tražite? Nikoga. A ko ste vi? Puniša, samo vi radite. A vi ste ovde posla? Kako se uzme? Ja, ljudi, moram da sredim ove predmete. Ja ću da proverim dostavnicu. Ne mogu da verujem. Ne mogu brže, Janjo. Dobro, ajde. Ti si izvukla. Ali pljuni ti mene kao ona ide na orgije. Ubiša, ženo, ubiša. Ida, nalazi samo na pomiru. Gas, Majo, gas. Učeš se ko prebiljena. Janjo, kunim ti se. Nikad nisam bila u biblioteci. Nisi videla opet biblioteka. Šta sam ja sve radila u biblioteci? E, Skote, nemoj me truješ. I Majo, nemoj da smaraš. Otkud ja znam da im je toalet? Samo da ih vidiš, falim po noši. Ne moram do toaleta. Ništa, ništa. Jeste ga vidjeli? Šta? 7 puta dnevno. Nemoj da pričate, neki problem? Pa alkohol nije on kriv žene, nego upropastila 5 dece. Prošle godine deda Mraz se krstio čovjek. Zapišite to. Šta da zapišem? Pa to za deda Mraza. Laki, hoćeš samo do toaleta? I onda radim, niče ne mogu. A vi? Šta? Mislim da skoknemo malo do toaleta. Da skoknemo do toaleta? Ma da. Što mi? Glupa mi sam, i sad ću ja, brzo. Siroma čovek, neupotrebljiv, pokrivam ga koliko mogu, ali ne vredi, ubiše ga, dugovi upropastio porodicu, preduzeći meni žao, ali šta? Ete, čujem laki, džubre jedno! Sam ti ja rekla da ona dobra, dete. I Monika Levinski je bila dobra kao mala. Krivo ti što ide u biblioteku. I Monika Levinski je stalno čitala. Puniša, 3 sata, vreme. Laki, hoćemo li? Ja ću da ostanem preko vremena, ništa ne treba da se plati. Pa tu vidiš, ostaću i ja. Ne treba da se plati. E, pa dobro, vi ostanite, ja sam završio. Doviđenja. Mićo, šta to radiš? Mićo, šta radiš? Otvori! Otvori! Moram na pijac! Moram na pijac! Puniša! Da? Puniša, vi ste kažete završili posao. Pa da, što se observacije tiče, sad to treba se obradi pa da se izvuče zaključak. A kad ga izvucete, to će sigurno stići sve do direktora. Pa valjda, ne znam. Što ste vi meni simpatični, nek me ne da pići. Ajde, Puniša! Nekako sam razmišljao i razmišljao, zašto je došao na fondaciju za umetnike? Ja ću. Jer ako su umetnici, oni treba da budu siromašni. Nekako je logično da novce potrošim na sebe. Jer ako se neko vrdao kada je tetka umrla, onda sam to ja. Kako vam tetka ostavio? Pojma, ne, umrla u Švajcarskoj, tamo kad doma ostavljaju mnogo. U svakom slučaju došao sam da vam kažem da više neću da se družim sa vama. Ja, što? Jer ja sam sad bogataš, vi ste fukara, pa da odigram golf. Fukaro jedna. Ti fukara manijače jedna. Ovo bolestan čovjek, ljubavi, dođi, majka te ljubi, majka ima poverenje u tebe, nisi ti ona džuke. Ajde, ajde pozdravi, kaže da svrati pijemo kaficu. Znači vi ne pijete? Nama espresso, ja sam antialkoholičar. Ja popijem pomalo. Tako, jeste oženjeni? Ne, nisam. Imam divnu ćerku Maja, domaćica na majku. Janjo, kaže. Obeći da će me ubiješ ako budem ovakav licemer. Bez brige. Ti kapiraš koliki su me torci lažovi? Ja to znam od male nogu, nego si ti dušo moja mnogo naivna. Vera, ovo ti je Puniša. Puniša, bravo mi je. Nikad nismo imali. Sad će Vera malo nešto da nasrska, ti sedi tamo. Aha. Vera, dok ti k vama zavisi poslovanja revizor, moram da se tu čepam njegovog noteća, ti ga sama ja imamo. E, Puniša, Puniša, jel ti kakve ste mi, Puniša? Što me gledaš? Što je bilo? Majo, oblače mi suknju na šminkaj se da budeš ljubazna. Što? Došao Puniša, to mi je revizor. Moraš mu se dopadneš. Imaš Trkinić. Ja mi će, mogu ja da obučem mini suknju? Može, ali malo dužu. Teško je kad se voli, kad ostaneš sam. Bravo! Kako peva? Fantastično! Sad ćemo mi se ovo šako! Divni ljudi, mnogo vas volim. Dođi malo. Te da dođem, Puniša. Ajde, Maja, što se foliraš, idi kod čoveka. Subjekat tato je Laki. Aha. Teški poremećaj ličnosti, antisocijalni, kompulsivno, opsesivno, ali ga je nabo. Subjekat B, to sam ja. Čitni. Histrionsko-narcisoidni poremećaj, pasivna grivna.
Jel' šta je ovo? Ajme, malo kube si čiti, otvori uče, ja ženjam. Ne. A mi se ženjam. Ja nisam ženjam, ja sam bih kad bih istrijansko narcis i diplomat. Jeste. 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 Revizor. Ma kakav revizor, ja sam student psihologije, radim diplomski. Pušti me čekaj speva dok odam... Beži nukuće, čuš da ti kad radim uveša svaka času, ubazi, Miću, 100% ima 10 kuda dobiješ. Imajte, Miću, vi ste moj metan. Ma kakav metan, vlađu vrednula te, moj oči više ne vide. Matara čoveka, mogli smo onda mu uvalimo Maju. Čovjek, student psihologije, stvarno ne zna što si uvijek za tvoje maje. Mi će zabrljio više od revizora, dosta se žeće da vidje. E, čao, ljudi, dola sam nešto da vam pokažem. Ja, gde ste nas ovdje? Te kad ste pratile Maju. A ove kad ste pratile Janje. Što lažeš da nisam? Sram vas bila, mato. Što je za vaše dobro? Jokiću, koliko ti ovdje dupe. Jao, Laki. Mićo, moram na pijac, Mićo. Jel dolazio kupac? E, Miće, nemi nešto da zabrljaš. Ajde, čujem. Secesija, orahovina, ruši rad, dobro. Stvarno mi je malo neprijatno, čoveka u životu nisam videla. Više ti tu bio profesor, stara beogradska porodica, yes. Ugledan, to ti je dovoljno. Neće niko te pitao jesi pila kafu s njim, nego koliko se potresla. Da si ti pokojnikova švalerka. Zato što sam ja seksi, pa ljude asociram na me stvari. Šta ja seksi, da. I ja ne mi zasmijem švalerka. E, polako, kićo. Bože, kako sam se sva na... Maja, hrčiš katastrofa, ko kamion, džija, ću se davno neša Marija. Jel vas dvije znate šta radite kad dođe kupac? Nemo, kiće, onda spori se radila. Neka, neka, to je dobar biznis. Aj, spremaj se. Tu smo, da čujem. Dobro, nisam da je veliki. Nisam da čujem. Veliki udarac, primite moje saučešće, ali ovo pravi pirotski čin. Odlično sam opauza između činima i pokaučešća. Ne brine, vidi. Šta je znam? Secesija. Da, deda kupio pre rata u Beču. Pa što ga držiš na srcovi? Da ti ću li ga prodeš? Ga moram, sine. Janjo, prodat će ga! Što ga prodaješ, majke? Nužda me natarjala, ručni rad, čisto. Kakav orak? Što ti ovo piše? Gde? Meblo. A, Joachim von Meblo, proizvođač. Kugol je težaj. Pomognem. Ne, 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 ne. Pasta na zid, kontener je levo, čim izađe. Sekirajte se, nema problema. Miće, ti ga odrao? Padi 500 centi odmah. Nema. Kako nemaš? Koliko si mu uzao? Pa dao sam mu 10 evra da ga iznese, ja nemam uzbu. Meni normalno. Likvidirat će ga veli. Janjo, Majo, nemoj me cinkarite. Ruku na srce, nas gde smo najviše ožavljali pokojnika. Nismo ništa. Ne muka mi od porodice, kad idem tu grabež. Pa ti si najviše grabež. Pa ja nisam porodica, ne da smo pazarile lepe stvari, da ima i jedna. I to sve intelektualac golo kopištolj. Kažem da meni je ovo malo bez veze. Nije ti bez veze vratiš. Dobro, Kiđo, vidi je. Kao pametan duhovit plus ima love. Kakav je u seksu? Onako truci. Pa naučit ćeš, šta je problem? Hoće da mi ženi. Hvalim te, Bože. Ma neću, bre. Što neće, bre, jebote? Boga mi nije bilo lako. Ja 2000, on 1000. Ja 1800, on udari liru, sitna deca, te alava žena. I ja mu onda spustim na 1600. Ljubite, Kića. Šta ti da ga ljubiš? Šta se dešava? Ja, jare, se normaš piće. Što? Tata ti se uspravio na zadnje. Rodo me bilo krš za 1600 evra. U sobu na učenje. Kako sad učenje? Marš u sobu. Sviđa, pogledaj pare ako ima. Tačno, da vidimo pare. Ne može. Što? Investirao se. Ušto si ti investirao? To je tajna, veliki profi, zaradit ću 3000 evra. Milenijnog mi groba, ne vidim li pare? Da, jebo si. Eto. Jare, hvala što mi nisi cikari. Miće, mislim, foliram tu kevo glumim kretena. Dobro, platit ću ti mobil. Neizbežno, ti pritisni Maja da suda. Ko da suda? Maja, dečko punko brod obožava. Ako ovog ispustimo, ostane mi još 5 godina. Samo sve ran da ugovorim tako. Ajde, ajde. Yes. Zašto ljudi kupuju tu staru dvije? Kad Rolo sedne na stilsku stolicu, ne vidimo luk iz dupe. Tata iz glanca i srebrninu, udar i poliranje da dobije sljedeće. Ćao, vidimo se. Krmačo. Vera! Šta? Šta si dereš tiho? Maja ima dečka od tebe ženi. Daj Bože. Ali ona neće. Sigurno je loš u seksu. Ma, naučit će, sad je trenutak da je uvalimo. Ja ću. Samo delikatno. Neću. Ti kažem da neću. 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 E, zdravo, nisi lego. Šećer? Koliki? Ma nije moguće. O, pa skupi su lekovi.
Ja sam od tebe hteo da tražim pare na zajem. Pa tebi treba za lekove, meni treba za ženu. I ja tebi! Mićo! Vidi ovo. Pa šta? Da znaš li ispod ove slike ima još jedna slika, piše Gustav Klint. A ko je Gustav Klint? Pojma nema. Valjda neki slikar. Hoće li to? Polako, pa ne možeš brže. Ja ćemo to Klinta sada grozno iz onog fakulteta. Daj se stvarno da istražiš, pa da mi nam nema djete, nema djete. Ne mogu vam lažiš, bila sam gleda sa njom kako me samo namučila. Šta je nam interes? Polako. Ja znam da li, ja znam Picasso. Pa ne uvredi, ne bi ga prešla. Evo ga. Čitaj Klinta, skotino. Kaže sinteza, simbolizma i dekorativnosti, stilizovane forme, ne prekada simbolizma. Njegove slike se kreću od 100.000 eura pa naviše. A mi smo bogati. Šta ste igrali? Pa zato što smo bogati. Ili, ja sam bogata. Mićeš ti i Kića. Kići, ne reš da niste pisnuli. Ja ću sebi stan u centru grada i neki kabriolet. Eći, pet par ima novoblanik, cipala, stan u gradu i kabriolet. Ima da radovam matematičku i pređem na vatrat. Samo da nas Vera ne zavrne. 2, 3, 4, 5, 7, 9. Ajde, diši. Alo, jeste vi dali oglas da prodajete Audi 6? Pa šta ko 3 sata? Meni treba Audi. A i ja tebi! Ćao! Šta je? Kaže Dragička. Dragička. Gradit ću silikone. Nema je, mora da je džubre osjetila nešto. Vi da čutite, ja ću da pričam. Daj mi telefon. Halo? A tu je za tebe. Pozovi ga na Evo, ništa ne radim osjeć. Pa ne izlazim iz tebe. Osjeć tanje. Ajde, nosi tanje. Neću da se udajem. Evo, hoćeš prvo da diplomiraš. Da, hoću prvo da diplomiraš, pa ću onda da se udajem. Zdravo živo narode, kako je? Mi ćemo mi ovde ne bušimo. Blago vama, što ste se udidili? Nismo se udidili, Mićo, si se ti udidio? Ne. Nije, nisam, Mićo, nismo se udidili. Udajem u maju. Nešto pričaš? Je li, Mićo, kad će maje 3000? Kiće, vidiš... Dobro, čuti, ovih dana. Nema da vas sanjam, mnogo ste mi sumnjivi. Pa ko je sumnjiv? Mićo, si ti sumnjiv. Mićo, nismo sumnjivi. Razumeli smo se, meni kuća u Grškoj sa bazenom. Što si toliko zapala za to? Vera misli da tamo još žive stari Grsi, pa da se s njima seća mladost. Ako se ja pitam, ja sam za kuću na Crnogorskom primorju. Posla po stare dane da učim ruski. Dobit ćeš pare od slike kad doneseš one 3000. Ti meni 3000, ja tebi ovo. Evo, islikala sam nekoga hoćeš. Ko mi šalje? Doktor Gerhard Flod, direktor Austrijskog muzeja. Vera, dođi vam da nešto popričam. Zatvaraj vrata! Jel te zaprosio, Majo? Dolazi, Majo. Šta misliš? Da je gotovo. Sumnjam, kokoška je to. I kad će svadba? Kakva svadba, nema toga ništa. Vidi, Vera, moram ti kažem, on je očajan u krevetu. Jao, ja mislim nešto. Slušaj, da sam ja pustila da me vodi libido, nikad se ne bi udala za njih. Šta te vodilo onda? Da me vodilo pamet, instinkt, razum. Nije seks najvažnija stvar u životu. Šta onda važno, majke ti? Janja, pročitaj još jedan put, molim. Šta da ti čitam više kad ne daš engleski? A onda prepričaj. Čovek kaže da je možda u pitanju izgubljeni Klintov poljubac vredi silnu sliku koja vredi milione preko koje neka škrabotina. Mićo, ovo je novac za tvoju sahranu. Dakle, sve što imamo u kući. Ovo ti je adresa konzervatora koji će skinuti gornji sloj sa slike. Jel ti jasno? Jasno, nisam kreten. Jesi, Maja, ako se ne udoš, nema love od slike. Ne brini, vidjet ćemo nešto. Neću ja to doživjeti. Miljo, jel spavaš? Ja nešto ne mogu. A htjela sam nešto da konsultujem u vezi silikona? Hoću da ih stavi. A šta je smešno? Šta je smešno? Pone marš džubre jedno. Zoco, je spavaš? A ja ništa ne mogu. Je tela se nešto da konsultuju? Kakav je bio? Popravio sam. Ja sam ti rekla. Ti si ono beže stavila silikone. Kakav je bio? Popravio sam. Janjo? Janjo! Šta je bilo? Ti vidio nešto? Reci. Koji džep najskuplji? Znači, predao si sliku? Da. Dao si pare? Da. Ništa nisi zabrljao? Ne bih sada mislio da sam ja kreten. Da. Maja, ti ja smo se dogovorili. Ja smo, sve kao mi pozoručka. Mićo, daj mi telefon. Izvoli. Hoću sada da ga zoveš da ja čujem. Šta mu kažeš? Kaže da si trudna. Da bome da si trudna. Kako trudna? Čuti ko bajagi. Ej, čao, ja sam. Zovem te da ti kažem, zakačila sam. Kako šta čoveče? Trudna! Pa šta bi? Prekinu. E, presede mi ručak. Mićo, polako da...
da nas ne čuju. Šta si umočio? Terpentin, daj sliku. Daj prvo kintu. Ajde, evo, pol tebi, pol me. Pusti, veru, bacimo panele konzervatora. Sad će Mića da konzervira. Ajde, polako, pritisni to malo jače, pa pritisni. Ajde! Šta uradi crni Mićo? Vera, Vera! Mene zovete. Si li to ti? Jao, čoveče, da li je moguć? A ti se mene sećaš. Pa kako se ne bih sećao, ti si prva odbila da nosiš Bruce Carter. Ja, si bila jest. Najlepša na radnoj akciji. Sjećam se Ganjote, Juliote, onaj kreten. Jeste Mića kreten. Mića, jest. Šta je bilo sa njim? Udala sam se za njega. Moje saučiš se. Da. Ti si studirala psihologiju. Diplomirala sam, imam privatnu praksu i radim na slučaju Jovanovića. Ja sam ostao udovac, pa ne, ali imam velike probleme sa čerkom. Otac je nekog lošog društva. Time se ja bavim. A to znači ja bih mogla da dođem sa njom kod tebe. Kako da ne, daću ti broj telefona, adresu, sve. Aj, brže malo. Lako, gde žu? Čovjek, što ti je sedma? Jao, jel da nekako ide uz mene? Šta ide uz tebe? Pa venčanice. E, perfektno, ta je prava. Kad ćemo dođi na pogled? Pa ovih dana. Što lupiš, bre, maco? Ne znam. Pa što se praviš da ne znaš? Lepi i ova sakcija i ova otrov i ova deva. Klima nema. One što su ga prijavio širi buržoaske ideje. A što ga je prijavio? Ja. Tašno sam znala Gnjida. A što je mesto plenoma puštao Šedoze na ramo? I Šedoze i Polenko je puštao. Daj da mi dođu u kuću. Ne tebi, Mićo, meni lepi i ova. Čekaj, kako misliš hoćeš sudaš? Lepo da sudam. Potpuno je prilupala. Alo, zemlja zove Macu. A za koga? To nije bitno. Bitno samo da buče venčanicu. E, Macu, od svih razloga ovo je najgore. Pozdrav noći. Zašto ste vi ćurke? Tako ti je do života. Prvo lutke, pa minići, držanje za ruke, bioskop, peting, rupnjaci, pa venčanica. Ja sam sad u fazi venčanice. Macu, venčanica se dobija i muž. Boli me, ovo to je sad moja misla. Da obučeš venčanicu. Tačno. Lepa Maca, sva u belo. A grozno, Kiđo, ma šta ima da se gleda? Ma ko baba stamena? Šta? Pa u kutiju, podru. Ma kak je pacovi gvozdena kutija? Ovako sam mislila, ovdje karneri pa gola leđa, a pozadi razlaz do guze da se vide halteri. Onda uzmem bider Mari, bacim ga on polako, leti, leti, leti i ja guhvalim. To je slow motion, gusko. Molim? Pa to ti ono s potovima, kad leti, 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 leti. Što, šta se žvaće, nešto lače. Neki strani, nema šansone. Još ti nešto, što ti prolupala. Vraćam se u 70. Gianni Lone iz Trče, italijanske, original, što kažeš? Odvratno je sutra, što mjesto roze venčanice? Pa dobro, vidjet ćemo, nije važno. Pazi, radna akcija, lepi ova, jova, otrov, jova, dele, lakost, majica, Coca-Cola, iz konzerve, brukni žvaj. Ko? Pa vi ovo... Evo, Lidskoj fari, onda se prilepio onaj ludak. Ko je ludak? Vaš otac, onog se prilepio kao psorijaza. Vodio je na višle sa Sanfordijom u Biskiš. I? Sad hoću da nastavim tamo gde sam stava. Maco, ti si mi potrebna za jedan projekat. Kako projekat? Hoću da se podladi za 30 pa, godina. Pa tebi ne možda treba projekat, tebi treba vreme. Šta ćemo s Mićom? Dakle, šta ja sam razvedena? Hoće se ubije. Da, nek se ubije, baš me briga. Jednom sam ispustila jogu otrova zbog njenog, ovog puta ne! I Vera, kuću ćeš nam jednog dana razvrati. Ja kad si tela na baletu, koko ti je dupe! Slušaj, Anja, ceo život se spremam na ovaj trenutak i opet sam nespreman. Ta i ova mi je već 30 godina sedi nad glavom. Tačno sam zna da će Vera da poludi kad ga sretne. A što tako posebno kod njega? Pa nemam pojma, žene ga vole. Kad su ga izbacili sa radne akcije, kukale su na svim jezicima narodna i narodnost. A što su ga izbacili? Pa ja ga prijavio, puštao Šedoze, bio i ostao reakcija. Daj, tato, on je sad sigurno neka matora prdina. Ma, sumnjam, pogledaj, evo ga. U, čoveče! A, šta sam ti rekao? Je li Mićo, jel volio vam piletinu? Pa udahni, Vera, mama. Ajde, ajde. Zakončala. Taman su, Milone. Ne pimiš. Pošto si ljubo. Ma dajte te, Vera, izlate supe. Sreću vas, bit ćete ono, kuđa im fonda. Ajde, Mićo, peli. Drži, crni, rekao, kupio 3 kile bifteka, hvali se da glasao za ovi, da mu je dobra, kao onda mu nije valjalo. Ajde, sedi, lep je seks, lepe jagnjetina, ali cinkarinje ipak pa jeste, najsvađu. Jeste, nekako dođe odmah lakše, nego i ova otrov se vrati u grad. Ma nemoj što mi reče. Jeste, pa ako možeš da središ neku malo sitnu deportaciju? Šta vredi, jednom su ga slali u emigraciju u Francusku i čovjek se tamo obogatio. Osim toga, ti znaš, ja sam danas zvanično već u penziji. Pa ja šaljem izveštaj, ali niko ne čita. Prvi današnji, znaš, stave tamne naočare, sednu u džipi i odmah misle da su 007, ma sve amater. Ali šta da radim, oteće mi ova otrov ženu. Pusti ženu, država je u pitanju. Niko da ode na pijac, da osluše šta se priča, niko da ode u kafanu da provocira, stavljeno će kotalo u uvo i čekaju da im se jave elementi. Neprobojna kola, neprobojni džipovi, neprobojne pantalone, neprobojne gaće, sve sam ko amater. Država, bre, propada, a ti me ovde maltretiraš sa jovom otrovom.
Koje gilje idu za ove lome? Pričaš, zašto se krevelješ? Pa, moramo da sredimo neku frizuru. Mislila sam ono u fazonu modesti blaze. Nabi, sašaš do glave. Šta se ti razumeš? Misliš ovako, ne? Možda tu i tamo neki premenčić. Šta misliš? Nabuđena. Nego šta je? Mogu se nešto gricne? To mam posla, Vera, pa popili ste čašu vode, nema dva sata. Gilje, žurke, mi se stvarno krevelješ. Maca, jel ovo što ti samo gledaš? Ne znam šta da radim. Ovo, otrno će se ja i svakog časa vrće zapaliti. Ne znam šta da radim, ajde reci šta da radim. Te likvidiram! Nisam ja presekao kablu, Miševiću! Evo Miševiću, evo to cagle, otvori i ubri kolučko! Ne, Miševiću, Miševiću! Lepi ova 100% zove, ne može da me dobije Miča presekao kablu! Otvori Gina! Maca, se ti mešaš, pusti moju kevu da zvekne mog ćala! Ludaš se ih pališ! Ajde po kući, Maca, sad! Maca, ostaje ovde! A gde će da spavam? U tom krevetu, naravno! Baš me briga, snađi se! Misliš da ga ne likvidiram? E, Maca te spasla, kaži hvala! Maco, sine, o ti nikad neću zaboraviti! Ja ću pravim svadbu bez matorca. I ja ću matorci su da sam. Ma smrač. Ti muziku? Mislim neki dance trend. A ja mislim šansone meksičko, ja sad neću sad ono što svi meriju nose kapulje. A hip hop? E, ne mi, no. E, you better lose yourself in the music. You better lose yourself in the music. You better lose yourself in the music. Ja, ja, ja! Miće, mogu ja kod tebe? A šta je bilo ovdje? Istirala me maca s uvalima. Gde je Janja? Mali gnom pobjegao kod drugarice, kaže nećemo posla s ludacima. Na kog je mislio? Na Veru i tebe. Pomeri se malo, šta si raširio? Ma rade, sigurno ja sam spojila žicu. Ajde, zvoni, crkodamo te kamo, ja nisam tražila broj. Možda čovjek ima neka posla. Zna ja kakav on posla ima, nego ići ću ja ga čekam tamo da su se mi sreli. Dobre, mogu da koristim vaš kompjuter? Maco, ćemo gledamo porniče. Dok, ima neki Damir, super tip iz Zagreba, možda ću budu za muža. Oni su super, ne bi ovo stavio. Maco, da je moj kompjuter, jeste ti kompjuter. Slanjaj se! Pa treba Damir da me zaprati. Ne biće neko da zaprati, sve zato ovaj iz Zagreba. Ovo sam u sliku poslala. To kako telo imaš. Pa to je Pamela Anderson. Kosa je tvoje. Skarlett Johansson. Lice je tvoje. Pa sve se močiju. A, plave, tačno. E, a ovo je Damir, moj budući muž. Što je zgodan. Tajni agent, pilot milioner. Ajde. E, a ovo, ja sam njemu rekla da sam neurohirurg. Kakav je lepi ovo? Trbuš, mišić, nosno, sekanja. Jednu iz Tuzle tražio vode, ona se momentalno upiješkila. Ma onako čudo od frajera. Šta čekaš? Otko ti? Šta čekaš? Šta šedim li uvo? Da nisi izgubila nešto? Jesam, ajde kući. Neću. Šta ti govorim, ajde kući, prvo ti. Ma gotovo maca maznula Veru. Ma nisam u kunje kuće Mića, gde su veše kita? Nima za večerom. Mene pitaš? Dobro, izvini. Mića pitaš nima za večer. Maco, gde ovo? Sada A, tu si, ja. Jesi čuva ovo? Ma maca, ne vidim kvarnjak. Mislim, stvarno, koja žena će ide kupus? A šta bi ti jela? Ajde, spremi picu. Ne znam. E, bre, Miće, 100 godina imaš ne da spremiš picu. Neće, Maco, 100% Ma, vidite meni da pričate o muškarcima. To su oni truli fazoni, on vas zavlači, vi čekate. Evo ga! Da? Ma, ne smeteš kakvi. Ima probleme sa čerkom. A dete mora nešto da razvije. Da, slušaj, dete, to je jedno što možeš da kažeš. Jesi li gladna, ili ti trebaju pare? Šta sad radi? Kupa kozu. A, slušaj, daj 300 evra i kaži da sutra kupim sebi cipele. Ma ne tebi, sebi, da. A vidjet ćeš da ću paliti. I kad bi ti navratio? Aha, fino, vidimo se. Dolazi sutra po mene. Pa šta sam vam rekla? A znaš kako izgleda u kupaćim gaćama? Kako? A da ga sačekam ulozi i da ga isponabavim. Ma de, znaš koliki magarac. A ti izblamiram Veru, ono ko nije ovo prvi put teška fuksa. Misliš, ne zna, boli ga ovo. 58. pravi orgije svaki dan. Markiz de Sade, za njega titul pionir. Ovo je krš, ovo je totem, jel? Čekaj, ovo sam ti... Gotovo, ovo. Pokupi će, ko krasi spijac. E, zato da Damir dolazi u Beograd. E, pa fino, malo muzej, malo kalemegda. Kalemegda, kad ga dovati maca, neće znati gde je došao. A šta ste vas dvoje zinuli, marš u sobu, kad dođe ova da vas nisam videla? Ajdmo. Šta se dereš? Ma matora to, pa poluda. I zatvori vrata, maca. Jer bih htjela pred ovom da mi glumiš čerku kao ti si, Maja. Nema nikakvih problema, nema slučajno da ne vidim Maju, ne daj Bože, onog idiota i Anju. Hoću da ostavim utisak. Hoću ovog puta naš odnos da je baziram na iskrenosti. Kapiraš? Kapiram isto kao s Damirom. E, to isto kao ti s Damirom. Kako mi stoji? Pa samo malo vucite stomak. Okay. Kada se bude mazio, povetovi ovako isturite vrat. Aj, jao, ja
Evo ja došao. Sedi čerka. Malo će kasnije ona, ja poram. Čekaj, izvoli sedi. Ovo je moja čerka Maja. Poštovanje, čekaj ovo. A mama, da idem u nevladinu organizaciju ili na kurs španskog? Prvo na jedno, prvo na drugo, pomaže izbjeglice. Imamo jako osjetljivu dušu. Boga mi lepo, dete. Čestitam. Hvala, čekaj ovo. To je moj krug u delo. Kako si mi ti ovo? Uglavnom dobro. Malo tahikardija, malo pritisak, malo okoštavanja, ali sve u svemu. Nije loše. Isti James Bond. Ma čerka me muči. Uhvatilo je neko loše društvo, neka kraljica noć, Sodoma i Gomora. Evo je, evo je. Ajde ti, Maja, ma otvaraj. Pa on je čale kako otvod, to je kraljica noć i zlatno dete. Šta je ovo? Maja, kraljica noć. Ne znam o čemu se radi, ovo, molim te. Ma ne, ovdje šta znam. Sačekaj, Maja. Vidimo se, Maco, vidimo se. Vera, ovo najveće ludeč u gradu. Jeste normalno, ode mi ova odmah. Što je Vera, to kretenska porodica 100%. Stvarno? Gune vam si idioti. Koga sam ja 30 godina bila zaljubljena? Valjda u mene. Do kada? Do kraja časa i na velikom odboru. Kaži ti nama, bile moje, koliko je trajao sedmogodišnji rat? Pa... Sedmogodišnji. 7 godina. Bravo. A ko je učestvovao u francusko-pruskom ratu? Francuska i Ruska. Pruska, bravo. Kaži tati da je prase bilo odlično. To je znanje, deco. Petica ko vrata. Duška, kad završiš... Da, stižem. Samo tvoje da mu ne napade ovaj gimnastičar. Ona se kao brani, a? Da vidimo, da li se madam Minić spremila da popravi ocenu? Da li će da nas udostoji tačnog odgovora? Jesam, profesorka, spremna sam. Vidjet ćemo. Po kome je dobio ime i kad je prvi put upotrebljen top debela Berta? U avgustu 1914. godine pri opsadi Liježa ime dobio po ženi fabrikanta krupa koji je proizvao top. Ovo je lako pitanje. Kog datuma je to bilo? 4. avgusta. Ma nemoj, u koliko sati? Podne. I ovo je lako, sad ćemo nešto teže. Koliko sinova je imao trojanski kralj Prijam? 50. 50, da čujemo njihova imena. Prvi. Šta je, imamo neki problem? No, roknuću se, ne mogu da se smijem. Pazi kakvo telo imaš, šta kažeš na fotku? Va, meni malo čudno ti milionire što dolaze basom. Maja, voziš mi artritis kokoša. Što ga ne dovedi ti artritisom? Ma to nisu kola, to je bolest. Mm. Šta misliš koliko kratku suknju da bučem? Hoćeš nosiš kačice? Hoće za početak. Onda duže. U Damire, da mene mlo! Ne, stara, nisam sad u poziciji za pričat. Kaj se ima tražiti curu u drugoj zemlji? Pa hodao sam s pol Zagreba, nikad te nijedna nije bila dobra. Ti meni ne mreš objasniti kaj sa njemu mulja, da sam pilot i milionaš. Po vama, meni je sasvim lijepo biti bankarski službenik. On je tajnija. Ajde, čovječe, ne sističat. Evo, evo, mama, čekaj me. Ajde, oću, oženit ću se jedan dan. Ajde, bog, bog. Evo, evo. Pa kad nisi tada treš tati da donese daske iz preduzeća za prasu? Kaki daske? Drvene, mi smo pekli prasu. Ma vala, Jelja neće peći prasu. E, onda će na popravljanje. Provali ovo. Ja moram odmah. Pa gdje ćeš sad? Sad ili nikad. Pođi za mnom. Šta misliš, prvo malo da se foliram ili odmah da ga napadnem? Profoliranje pa napad. Keo, kaži. Šta si razbila? Šta ti je rekao? I sad si otišao kod babe, a? Pa čovječe, dolazi mi dečko iz Zagreba, ne može ti jedan dan da budete normalni. Ne mogu da verim koji bolidi. On je rekao da je debela i onda su razbili sve po kući. I sad je on otišao kod baki. Da. A što misliš da mazim ja nekog iz Zagreba preko interneta? Či, Majo, koja si ti pačinica? Šta to pišeš? Testament, nešto me steglo. Šta ti fali? Voli me srce. Ne brini, tebe ne spominjem. A ako me misli da ostaviš, šali bebinu blagu? Pa mislila sam da ostavim detetu koje me više voli. Nemoj mi tu dubiš nad glavom. Nemoj mi dubiš! Ja čoveče, Miće i Vera, ti nisi normalna. Bolje vedi Damiru Zološki vrt kod hijene, reći ovo su moji roditelji. Molim te, bolje... samo danas. Alo, to su Miće i Vera, bolidi. A mene su baš cool. Pa moji su se pobili, nemam drugo rješenje. Ej, Maco, Miće se sapličio bečični telefon. Pa šta? Vera, Samo ste mi falili. Ne znam, zato sam i došao. Čoveče, oprašta se od porodice. Putio te negdje. Idem, spitam nešto. Može, slušam. Kako bi mogla da odredim koja me čerka više voli? Umrete, koja više plače, ta vas više voli. Kako mislite da umrem? Lako, Da, što mogu se praviti da sam mrtva ili ono kao umirem. Alo, Maca, bog Maca, čuj, umreću dok te ne vidim. A kad je moj vozač baš sad morao dobiti artritis, pa ne vrem sam sebe vozi, to je paradoks. Čuj, ja sam u roamingu, a to malo košta. A takvi smo imali u naši škartine. Vidimo se, bog. Kako ime do Beograda? Nijem pojem što pitaš. Požurimo. Zaključaj vrata. Sigurno, nego šta, nego ću ja zaključati.
Eto, druga deca, mole da im bude majka, samo sam za tebe i tvoju sestru monstrum, zato što ste nezahvalni. Znači, hoćete? Naravno da hoću. Maja, prestani da se kreveljiš, valjda svako ima prava jedan dan u životu da ima normalne roditelje. Nemoj da nikako da dođe. Tete Vera, ja ovo sa Damjanom sad sam krajno ozbiljno i hoću da ga gradim na čvrstim temeljima. Te bre, maco, rekli smo se tajni agitom lažno roditeljima da ne govorimo. Svi sam Pamela Anderson koji se nakačala pa ne govorim. Pamela Anderson, šta je Ništa ne fali, maci, fali sise, pa teži broj. Ne brini ti za maci, ne sise, što ti nemaš dupe i ljubomorna si na mene i macu. Maco, dušo, pazi da ne zakazneš, dušo. Izvinite, stigao ovaj iz Zagreba? Stigao ja sam iz Zagreba. A dobro, mama, vratit ću ti soma kuna, ajde. Neću pit gazirano, dobro, ajde, bog, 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 bog. Nisi ti valjda maca? Ja sam piši te ode maca. Ti si kao Damir? Damir, piši ti Damir. Pilot? Pilot, a gdje je tebi ostatak tebe? Gdje su tebi trbušnjaci, bicepsi, tricepsi? E, bicepsi mogu napumpat, a kaj boš ti s tom dvojkom, daj se pogledaj. Pogledaj se ti. Pogledaj se ti. Možda općinom. Nisu se ovako niko nije uvrijedio. Ajde se Zagrebam. Ušte tuće. Svoj ne, oči ti. Ajde. Ajde ti. Ajde, može, evo, samo da kupim cvijeće. Sigurno. Na 100% vaše je samo da objektivno sagledate koja je više patila za. To poigravanje dečijim dušicama, osjećam se kao doktor Mendele. To je za njihovo dobro. Jeste sigurno? Ja, o Jovanoviću. Ovo je fantastično. To je fantastično. Ispravila sam naša tipa koja mi potpuno odgovara. Imamo iste poglede na život, ložimo se na bekama. Hoće im vodi Monte Carlo, sutra će se vidimo. Kako li izgleda taj nesrećni? Obolim ovo. Prvi put sam našla srodnu dušu, fizički izgled mi nije bitan. E bre, mata našla iz treće, ja iz prve. U, dečice. Šta je bilo? Sad će na televiziji naučno zabavne emisije. I naučno pa zabavno, sve normalno. Nisu normalan. A tema emisije kako da noge budu duže, grudi veće, a usne puni, ali sve na naučnoj osnovi. Ja? Pa da ćeš duže od ovih. Ujo, kako su ovo gluposti, kada ćemo za grudu? Sve ću odmah poslije. Ako ovo neće za dva minuta, ja pavim. Jao, Vera, šta vam? Jao, tako mi nešto šta vam? Šta vam je, Vera? Čekaj, to ne krepiš, ovo može nešto. Ne, to su čena srce se nikom. Jao, jao, gušim se. Uđi kad si već dođe. Nisu se kao. Vera, Keva. Gospođa, što vam je? Ništa, srce, je li krmače jedne? Ja ovde umerem, život sam vam dala. Neko dupe da pomeri. Ti dereš, Vera. Gospođa, trebate pomoć? Trebam, hvala. Ja sam Damir, evo, ovo je za vas. Ja sam Vera, psiholog, jo, hvala, lepo. Jo, moco, kako ti je lep, Jovanović, je lep Damir. Mislim da se ja na malo štrecu okem ste pali. Pa ne, to je bilo kad još od Damir. U svakom slučaju, ove vas mrde. Prefrigano to, naročito Janja, uzmite lekove. A ti si baš iz Zagreba. Sjela ćeš prosim. Gdje to? Ajde, centar sam. A šta ste spopali čovjeka? Može jedna kafica da se osvije? Hvala, dobar dan, vi ste? Bok, ja sam Damir. Došao kod nas iz Zagreba. Dakle? Iz Zagreba, ne? Zašto? Zbog vaše kćeri. Majo, da nisi trudna. Ma ne zbog nje, zbog druge. Zbog Janje. Mene, tata, zbog mene. Kako zbog tebe? Što lupaš, maco? Nikako da me prihvatite, zato što sam ja Verina ćerka iz prvog braka. Maca, kako prvog braka? O čemu se radi? Ljudi ništa ne razume. Šta kažeš, lep Damir, a? Ma gde lep? Vera, kakva je voludnica? Mi smo sada macijani roditelji, že ženjeni pobili, ti jasno? Nije. Stara moja, ja sam mislio da je moja familija najgora na svijetu. Znači, ko sam ja? Tajni agent, ne? Vreme ti kažem istinu, ja sam ovdje u undercover operaciji. Kaj? Ovo, to su ti banda, dileri, razumiješ? Kaj? Ja sam se ubacila kao njihovo dete. Kaj nisu skužili da ima jedno više? Što manje znaš, duže živiš. Stežemo obruč, kapiraš alfabeta. Kužim alfabeta. Ma, što se reče, tatina? Malo mi je skočio holesterol, pa sam zaboravio da imam treću ćerku. Ma kakav hotel ostaješ ovdje? Spavat ćete u Verinicu. Znači, mama? A ako treba kod mene? Ja baš i ne bi ako... Ma ti ne znaš šta bi, ostaješ ovdje. Čoveče, ne mogu da verujem. Isti omljeni film Troja, isto omljena knjiga moja reće godine. On je tako na mojoj talasnoj dužini. Ja moći da liči na Brad Pitta. Meni malo čudno što oba otkidete na Teletubbise. Mama, Maja je naša flera na internetu. Ne govorim sa vama, za srce ste me ujele. Ne znam samo kako. Kako? Čovjek dolazi iz Zagreba, me spasava vitaminite, čips, pijavice! I idi kod tvoje maci, nemoj nas da smaraš. Jedna, čekam sutra istoriju. Što? Seko, razbijam, razbijam. Ne brini ništa, sve pod kontrolom. Koji je ovo kat? Prizemlje, što? Pa može se skočiti u slučaju nužde. Smiri se. Ma smiren sam, maca, kaj ne bi bio smiren? Dođem u Beograd, upoznam curu i snova, završim undercover alfabetom. Ajde, pričaj mi malo avioni. Avioni? To su ti velike čelične ptice, ali neće li nas ubiti ako uđu? Neće, jesu me poljubim. Ne mogu, nervozan sam, nisam se nikad ljubio okruženim dilerima. Mene to baš pare. Nije i mene, ali gdje je tu toalet? Pa ubij ga! Pa zašto tek ja da ubijam? A zašto ga ne ubiješ? Pa gadim se! Ua si mi ti fina! A evo ga, svu me izujedo, pogledaj ga, pun krvi, a? E, fuj! Hajde, čovječe, ćeš leći više. Samo da ovu cigaretu završim.
Mićo. Mić. Ne misliš ti valjda da se upotrebiš ovu našu situaciju, a? Ne, pa mi napam. Ne razumem o čemu pričate celu noć. Ti si balav. Ko je balav? Ti. Ej, Maći, sve što ne sise. Pamela Andrić. Jel bilo nešto? Bići ofrka mi, baš mi se sviđa. Nisi trebala ga laša. A da mu za promenu kažeš istinu? Od kad si frajeru govori istinu? Ja bi mu rekao istinu. Sviš ti kreten. Pa više taj kreten snimio, a? Ujebote. Maco, provali ovo, koji perverznjaci. Ko je to? Jajna profesorka istorije i profesor fizičkog. Ja, što mislite, koji će ocenu dobiti? Petica. 100%. Još li je živ, sina Damija? Živ. Namučila te, Maca? Namučila. Može li nam pojede? Evo, vodim teta malo nije. Može li sam kafitu? Može, kao, može. Si pilot? Kaj? Da, pilot. Ajde, Sviček Mićo, kakav je vaš posao? Krvav, sine, krvav. Kako to mislite krvav? Ma kažem krvav. Moram da se spremam. E, mama, bobama, dobri su. Krasni, gostoljubivi jako. Mala je super. Ajde, mama, nahrani papigu, danas dolazim. Dolazim danas. Danas dolazim, ajde, bok. Ajmo na stanicu. Ajmo. Čekaj se, sad tu spremim. Ima nikoga, šta ima, no kako si, Damire? Ježite, čoviče, spašavajte se. Ovdje su ubojice, obru se steže. Auto, nima, kamar, nema se spasa. Šta? Jedi, Damire, što ne jedeš? Nemo ti to jedan. Pa do kada više nas? Do kraja polugođa. Danas ćemo da progresujemo malo srednji vek. Janjo, jesi li ti nekad nešto učila? Šta je smešan? Šta radiš? Šta radiš? To skini te noge sa stola. Pa kako to? Kako oko? Šta? Gledaj. Ništa kažeš. Odakle ti to? Boli te oči, ti pošaljem mužu na mobilu. Nemoj, molim te. Evo ti idemo malo gimnastike. Kakve gimnastike? Ovako, ajde, 1, 2, 3, nemoj, ajmo, idemo brže. 1, 2, 3, 4, jedan, ga brže to. Mislim, žena malo mora da mrša, 1, 2, 3, 4. Dušice! A tu si pričice, dođi vamo. Što, u čemu se radi? Pa dođi bre kad ti kaže Janja. Ajmo, polazak! Doći ćeš u Zagreb. Doplivat će ako treba. A, maca. Nisam znala da će bude ovako lepo. Ja sam mislila da će biti dosadno. Molim što ti kažem, nisam baš bila iskrena prema tebi. Kaj si udana, imaš djete? Ne. Ali si žensko. Jesam, ali nisam tajni agent. A nisam ni ja pilot. Jel, super. Ja mislim da je iskrenost preduslov za dobro veze. Apsolutno. Da, a čim se ti baviš? Ja sam ti radnik u banci, ti? Aha, pa dobranac, ja sam pa dobranac. Evo odmah. Janja, nije još stigao. Na 100% dogovorili smo se, ja čekam da ga vidim. Ajde, repali. Jesi ti, Maja? Što? Ja sam Nikola, imamo sudar. Kakav je sudar? Sećaš se, čet, nemi se praviš luda. Znači, došao stari prijatelj u posetu, iz detinjstva, s fakulteta, iz vojske. Nisam bio u vojske. Odakle se on to zna? Ja nikad ne znam. Pa kako ste onda prijatelj? Ali on me ne zna. A što ga ne pitate odakle vas zna? Pa ne, prijatno mi je čovjek, već 3 dana kod mene, družimo se, gledamo televiziju, vodimo pozorište, nemoj sad pitaj me ko si ti. Pa ne možete tako vera, nikad nisam u tako dobro druga. Tu si pravo. Moj drug prija Katić. Nisam vas ja u nečem momeo, da nije malo mator. Ko je mator, što pričate? Opasan je ovaj Ivanović, šlolečina je to, šlolečina. Mi smo u strogo profesionalnom odnosu. Znači, plaćaš? Plaćam. Dobro, ne interesuje me to, ja poštujem svaki zanat, naročito ovaj najstariji. A vi, gospođo, u tim godinama svaka čast. Pa čoveč, ja sam psiholog. Neka, u ovom poslu je psiholog, mnogo važna stvar. Ajde, skitaj gaće i košulju, sad sam se ispekao. Ajde, brzo, drugarica se nagledala muških gaća. Ima raznih gaća. Pa kakvi gaće, što li lupetate? Šta ima za ručak? Sarmice. Samo posoli, nemoj da bude kao prošli put. Evo, ja sam vam ga skinuo, vi ne morate da se trudite. Zakaži meni jednu turu, ne? Kod Riburac. Taj moj drug Katić. Kako ste našli ovu budalu? On me ne našao, ili se dopada? Joniš, ja sam mislila da ste vi najveći idiot, ali Katić vas šiša. Jao, evo vam kiće. Opa, da dođem ja posle. Pa došao Katić, skinuo Jovanoviću pantalone. Naravno, sestra, ja čim vidi koliko muškarca znam koliko ima sad. Jovanoviću, kući da se obučete. Dobro, što vi ćete imam prins Darmić. Kaži, Dragička. Dragička. Ostavila cigare, ko preporođena sam. Laž, kaj si ostavila? Jutro. Dobro, nije to još. Šta nije, sva sam oblepljena nikotinskim flasterima, žvaćam nikotinske žvake, uzimam antidepresive, pijem litre vode, baš sam dobro, potpuno sam se preporodila, vidim i te. Za mene to još nije. A šta nije, to vi bez volje i kičme ne možete da razumete. Nemoj će se pečiš na mene u mojoj kući. Ja kad ti kuće. A niko ti nije zvao kiče. Tako polovnječa. E, krmača. A dodaj ko. E, stani, popijemo kafu. Ne pijem kafu od kad sam ostavila dugo. E, čekaj vidio je. Ići mi kjat, šta ćeš ti? Ja sudem. Mat, šta ćeš da piješ? Tu Zagreb.
Ja makijato. Čovjek još ni zakasio. Osim se zgotivila, skijam, eskalo smo se našli, gotova stvar. Ajde, pričali o venčanju. Pričali smo vremena ovdje kao kiša u Zagrebu sunce. Ja bih pati, ti studiš ono skriš venčanica lepo stoji. Jo, jeste, super mi stoji. A šta bi stoji dok me smrt ne rastavi? Ma to je za klinke. Šta ćeš, kažeš sam ja klinka? Alo, Veročka. Samo da ti javim, još nisam zapalila. Svaka čast. Raspravim stvari, ovu košulju mi kupila pokojna Mileva, kako da je baci? Tata, to nisam bila ja. Stvarno, misliš da sam ja krete? Ama, ne mislim, ama čoče, to nisam bila ja. U sobu i nema izlaska dok ne napuniš 18. Pa nisam bila ja! Šta derete, šta je bilo? Pa reci, Marć. Video kako se neko dvoje vole, pa mislim sam to ja. Video sam mama za zabuku je ruku pod suknju. Ona njemu nabila jezik u ovu i zašao na drugu stranu. A kad sam viknuo Janje, ona pobeša. Pa kakav Janje da je bila isto obučena ko ja? Ola, bavi, mi ću u kom budžaku si. Kakvom budžaku? Pešačkom prelazu. Jeste normalna, treba nešto da te zgazi. Čujte vas dvoje što ja pričam, to nisam bila ja. Ti odade kad okladiš, onda si moja! Vera, vidi multipraktik, dva motora, 12 noževa, sitni seckam uti, pasira renda. Vas pitava decu? To ne piše. Onda baci eću da sitni seckam pasiram i renda. Hoće da ti isedim pomoranč? Ne. A da ti ispasiram jabuke? Ne. A da ti iseckam luk? Mislim ti gluv, rekla sam ne! Slušaj, Vera, tebi stvarno čovjek ne može da pomogne. Ja stvarno ne znam kako sam do sad mogao da živim bez ovoga i zašto. Ja se pitam zašto. Kaže da mu gurnula jezik u ovo. Da, ovdje gurnula tamo i zašto. Ako nož broj 3 staviš na mjesto broj 1, onda secka. Secka, sestra, zato što je seksualno sazrela. To mi nije jasno. Šta mi ti bude jasno, ima 15 godina. Dobro to, ali zašto služi nož broj 5? Gurni prst pa ćeš da vidiš, nikakva korist u tebe, da si malo teže te stavi na kubus, da pritisneš od ozgo. Ja nju dušo, moramo da razgovaramo. Jeste to prinula stolicu? Jesam. Vama neću da pričamo o seksu i kontracepciji. Ako umeš da guraš jezik u ovo, moram da slušaš o kontracepciji. Koji si ti smor postao? Moram pošaljem čoveku poruku. To je 28. Majda, nisi ti malo ljubomor? U crko. Pa ja se udajem, ti se ne udeš. Gde ćete još živjeti? Koga ti još te poznaješ u Zagrebu? Damir i Kevu. Koga Damir zarađuje? Mnogo, lutko, mnogo. Vas dvoje se ni ne poznajete. Polako, imam listu prioriteta. Aj, baš da čujem šta ti je prvo. Prvo mi je da se udam. E, kaš Trgička? Trgička. Pa će ti bidre majlje. Znači, nož broj 2, kad se stavi na brzinu 4, seče kruške i jabuke, kajsije i breskve, a da li seče kiwi? I kiwi. A papaje? Sve može. Znate da će majonez, šta ja radim? Uzmete upustvo pa pročitate. A sitna su slova, a šta kaže za bademe? Svi skoro. Polako, šta si zapeo, vidiš da radim. Alo, primitivac. Što, gospodine? Kažem primitivac, dokle ćete vi pušači nama da zagorčavate život? Ima li tome kraja, čoveče? Došao sam ovde da se nadišem svežeg vazduha, ti mi tu kadiš. Šta radi, gospodine? Šta da radiš, gasi cigaru. Čuješ što kažem? Gasi tu cigaru, idiote. Preduslov za dobro, seks je ljubav. Dobro. Kad se dvoje vole, oni mogu svoju ljubav da krunišu seksualnim odnosom, ali prvo moraju da se vole, da se duhovno prožimaju. Idemo na crtež broj 1. Šta je ovo? Podmornica. Nije, kakav podmornica? A meni to lične podmornica. A meni liči na muški polni organ. Šta si zinula? Idemo dalje. Šta je ovo? Cepelin. To nije cepelin, ovo je kondom, služi za kontracepciju, pa to je zaštita. A kad me neko napadne, ja ga udarim kondomom po glavi. Hoćeš ja malo sada te izgazim? Jel ti misliš da ja uživam, ali tebi neko mora da objasni sve ovo dok ne bude kasno. Dakle, muškarac kad se duhovno prožima sa devojkom, onda se on uzbudi. Idemo na crtež broj 3. Šta je ovo? Pa to je nosorog. To nije nosorog, to je erekcija nesrećnice, razumeš? Pa znam to, Vera, digo mu se. Da ove šurijake šurnja i oni će da spavaju i mom kraju. Kako vi to ponosite? Pa to je drugačije. Jeste vi budala? Koliko puta smo učili kako se kaže neću? Mnogo puta smo učili. Ono kažete neću, neću više da budeš u mom stanu glasno. Pa neću više da budeš u mom stanu, neću više da budeš u mom stanu. Neću da budeš u mom stanu, ma krčino jedna. Marš iz mog stana, što gleda idiote, kreteno, marš napolje! Si barabo, trkni po pivu. Evo idem odmah, ide. Uzmi neke griskalice, doće mi sve debeli pašenov. Jesam ja na redu? U kakvom redu? Pa zakazuje Ivanović, sam na redu. Maja, ti i ja smo sada dva sveta. Kako to misliš dva sveta? Pa ono, ja se udajem, a ti si u sedelica. Ko bi u sedelica? Ti, jel dobro, šta ćeš? Maca, ja mogu da se udajem kad god hoću. Jel? Hoćeš sada da se udam? Hoću. E, pa gledaj kako se Maja ude. Ćao, hoćeš me oženiš? Neću. U sedelice. To ću da probam. A sad još nešto da ne zaboravim. Ajde, ajde. Je li odvaja žumance od belance?
Šta je, gospodin, šta me tako gledaš? Gledam te kako se trojiš. Znaš ti koliko cigara ima štetnih sastojaka? Pa nemam pojem. 1200, ajde bacite. A samo da završim. Odmah me nerviraš. Ma nemoj da se nerviraš, imam ja jednu tekstu. Svi udavali, niko neće, ništa ne pali pravo. Bolje da mi niko neće ga svom u Zagreb. Ej, Lafe, stani malo, čekaj bre. Šta je bilo? Ništa, ćeš da me oženiš? Hoću. Si čula, Maco? Ništa nisam čula. Ajde, promijte malo glasnije, ćeš da me oženiš? Hoću. A? Pa čekaj da se dogovorimo oko detalja, šta reče, kako se zoveš? Jer sad možete da mi preslišate ovo zadnje. Mogu. Žuman si na 4, bilans si na 3, šlag na 2, ako je hladan, ako ne je hladan na 3, ha? Odlično. Idem ja kući da vežbam. Doviđenja, vrlo ste ljubazni. Monstro me, udavu, budalo jedno. Ma znam čim se digne podmornica, jezve krem cepelina. Sve ti znaš, kad zaglaviš stomak do zuba na moj kaza, nemoj dolaziti, da? A ti si kičo? Ma nešto sa Janjom oko erekcije. Gde? Pa šta ćeš kod sudije za prekršaj? Šta je bilo? Kića napala službeno lice na vršenju dužnosti. O, sebe, bre, manija, djena, beži od mene, bre, doletimo, djena! Zvaću, bre, policiju, bre, beži! Ljudi, pomagajte! Pa može Roza! Pa znam i ja da je pretarano, šta ću na velike sam ukama. Pa nešto ne preduzmete. Lepo otvoriš vrata, uzmeš pišlju i kaš maši svoje kuće. Naravno, što meni ne dođe na vrata, uzmeš pišlju, šta kažeš? No, marši svoje kuće kod ja dođem! Prosio me, manijak! A nisi ga valjda odbio? Ma naravno, jesam, Vera. Ti normalno misliš, moj Bože, nije rastu na trmetu! Sklanje se, Vera, molim. Sklanje se sa vrata kad kažem. Jesam ja na redu. Izvinite, još samo nešto za rende. Molim? Pa ili ima rende? Halo? E, Kića, kako si prošla? Ma dobila sam mesec dana uslovno i treba platim 7000. Ma dobro, mi se nerviraš. Nisam luda se nervira, boli me uvo. Bože zdravlja. Ljudi moji! Jesi to ti, Kićo? Ljudi, Vera, prati me neko! Tebi prati, si normalno. Čuti da vidim. Evo, sakrio se. Nema, vidi se da je dobro obučen profesionalac. Ma daj, Kićo, ko će tebe prati? Neki muškarac. Tebe prati muškarac. A šta to meni pa fali, što mene ne bi pratio neki muškarac, molit ću lepo. Ali te prati zbog onog ili zbog nešeg drugog? Ma nije zbog onog. Zbog čega te prati? Pa nemam pojma. Šta izmišljaš, čovjek ide svojim putem? Pa me prati kroz ceo grada. Tek onaj što se motao noćas oko moje kuće, taj radio noćnu, ovaj radi prepodnevnu smenu. Čitaš one tvoje krimiće? Nema veze. Nema veze ako čitaš ja sad, a ako ne ispuštaš iz ruku, te lun kralj pojaš i te jepu. Čudio, Vera, ne znaš ti, lajala sam nešto u kafani pre neku noć, pa ne mogu da se setim da me ubiješ. Kaže, su tebi krimići zavrtali mozak. Nisu mi zavrtali mozak, nego su mi otvorila oči ženo. Sve nas prisluškuju, snimaju uhode. Ko? Agencije, službe, biro i organizacije. E, imaš tipičnu maniju gonjenja. Tako je mislio i Tomas Jones, pa su ga našli kako se kupa u zalivu San Francisco. Kako se lupetaš? Možda ja znam neki važan podatak za koji ne znam da je važan. A šta to majke ti? A možda mi je neko nekad rekao neke brojeve koji mogu da lansiraju nešto. Pa ko će tebe da lansira? Ko znaš šta, tebi će Vera da da sada neke lekiće da se ti meni malo smiri. E, fino, mi, ovo ćeš da uzimaš jedan puta dnevno, ovo dva puta, ovo boga mi tri puta. Nego šta ću, ali ako ne pomogne, tražite me na dnu Save. Kića, upravo, možete li da pričate da sam ja lud, ali tajne službe haraju svetom. Više ljudi radi za tajne službe nego što mi je za špioniranje. Evo da se više krećem gradu i mene bi primili. To je sigurno leba, špioniraš, ugodiš, popiješ kafesu, popiješ špioniranje. A svako prvo platica, čovjek mi se kleo da mu da šta radi za Mosad. Upletivo kažu našu raskopljenu snajpera. Evo, vama je malo jedan psiholog u bezpetorici, nemojte da je... Ako li Kišovića neće da vidite, ona spava s ribama. Ma kakvi su te brojaš? Jer vas je javljaka došla kući? Nije. Zašto nije? Zato što nije došla kući, spava u gepeku. Dobro, sad ću zvati telefonom i vidjet ćete da ima da izgrdim što se nije javljala, mama će se nasmejem u lice. Da, nema je možda u kupatilu. U gepeku. Svaću je na mobil. Oni vam to uzmu kada stave u gepek. Ja sam na crko. I ja, znači treba neko da podrije. Pa da se izvadi frižidera, pa da se uzme manju šeru. Pa vode u manju šeru. Pa da se pojim pareš poretu, ja to ne mogu. A da porušimo picu. Si normalna poretku nas pobila. Šta se radi, jeste jeli? Pa nismo hteli bez tebe. Jel druga. Jel toko namučila skuša vidi jela bez tebe. Mrzila vas da podgrevate. Ne.
Bila kiča mi se da neko prati. Jel prati? Pa pojma nemam, kaže sestra Zlatka, nećemo se više vidjeti. I? Pa je nema je kod kuće, evo sad dolazim od nje. Možda kod drugarica. Ili kod frizera. Ja sam je drugarica, nije kod frizera, nema je nigde ko ženi. Pa sigurno se do sad vratila kući. Nije. Vera, brineš bez razloga. Aj požurimo. E, Matečka, u šemi s jednim što su ga kidnapovali. Ne laži, kidnapovali. Majke mi seksualno si življavali. I šta je rekla? Lako priča u šiframu, ono, lansiranju, uranju, agencije, au, biroli. Crna Vera. Što? Ona radi za strane službe. Me neko pratio kad si dolazila vam. Što mene neko pratio? A ti si poslednja koja je videla Kiću. Sam poslednja koja gledamo tebe. A što mi Kiću neko kidnapovao? Ja, što si ti Vera naivna. E, nemoj da ste paranoični. Idem do prodavnice da uzmem hleb. Pripazi se malo. Deco, meni je ovo sve sumnjivo. Kića, uranijom, strane službe. Što se Vera uopšte petlja u to? Gospođo, nema crni, nestalo je. Tamo vam je beli. Pazite, klizao je, brisao sam. Gospođo, gospođo, šta vam je? Aj, zatvoraj, pazi na rupe. Šta je to bilo, komšije? Nemam pojma. Pada žena iz čista mira. Pa je se udario? Glavu. Koliko? 40. Šta da radim? Bez računa, bez leba. Ela ćurko oteli na kevu. A šta oteli? Kako oteli? Mora da postoji logično objašnjenje. A meni je to logično, prvo su oteli Kiću zbog šifri, onda Veron misli da je Kića rekla. Ja šta da radim? Pa da ručam. Tako idi po šerbu. Što ja? Pa ko će? Dobro, ja ću. Ajde, crko glaviš. Kako ćeš gluposti oteli, Vero? Pa ovo su hladnije. Kako su hladnije? Čovječe, naruči više tu picu. Kreni šta gnjaviš. A ne znam. 9-2. Evo ga. Alo, dobar dan, hteo sam da prijavim nestalu osobu. Kaži za Mitićku. Tačno to, nestalu osobu. Čoči za Mitićku. Pa moja žena. Trenutno smo razvedeni, a sad je nestala. Reci za Mitićku. Pa predno sat i po. Ja stvarno ne vidim šta je tu toliko smešno. Prekinu. Ljudi, ne mogu da verujem. Šta je bilo? Kada meštaju kablove. Ko? Ove distribucije, šator kablovi. Ja, vidim jedan kako zelo. Jedan sto jebetorica gledaju. Ja, šta radimo? Pa moramo da razmišljamo kao što ono razmišljaju da vidimo šta je njihov sljedeći korak. Pa da nam upadnu u stan. Što? Pa da snime sobe, koliko nas ima. Čovječe, sve to organizuje. Jel Vera tu? Nešto? Moram s njom da pričam o Kićinoj nestanku. Ma nemoj, otkud ti znaš o Kićinom nestanku? Ja, pa gde? Spava s ribama. Čoveče, Kiće spava s ribom. Radi za njih. Tako što sam znala, pusti mene. Jovanoviću, doći ti vamo da vam nešto pokažem. Mogu da biram šta ćeš da mi pokažeš. Može, može. A šta ćeš da mi pokažeš? Ko je sad? Tiha i opresta. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, vršimo redovne popravke. Hoće nas Okić? Pa vas ima diskućite sve veće. Pa uđite mi, to da vam pomoći, jagodu. Ne mrdaj! Sliš, šta će da nam radi? Da nas muče. Kako? Znaš, ono klješta uši skideće nas gore. A što? Pa da nas muče. Ne, ne, molite, pravite se ne poznaju. Cele jedne. Ne, ne, mi smo. Mi sad vređamo, kuli ćete i mene. Koliko vas još ima napolju? Nema nikoga. E, čuješ šta pitan, koliko vas ima napolju? Šta nema? Sami smo. Ja će, pa mi će, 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 Ja, razumijem se vam, iz Kića, gdje je ovo, šta je ovo, pomoć! Kića, kad će ovo posljednji put podmazivao? Ne, ajde, čitaj. Drage kolege, uhode, ispijuni, raskrinkani... Raskrinkani smo. Raskrinkani smo. Ovi dobri i pitomi ljudi me drže kao taoca. Moramo da vratimo veru. Im veru. Još što ne znam ljudi ko je ta Vera. Ne znaš ko je Vera. Sad mene, malo mi ću boliti. Ajde, ajde, čekaj. Ajde, telefon. 444-3783. Halo, šefe. Nekiš, govori da je Kića. Nema Kića, smirite se, koja je Kića? Nekiš skembala, nekiš skembala. Nema dreke, smirite se. Nema me drogirate. Pucaj, Majo, pucaj, što čekaš, pucaj. Ej, ćete vi stvarno da me ubijete? Tako procedura. Moramo. Ali ja ne znam ni Veru, ni Kiću. Vi nama Veru, mi vama nije tebe. Nije trebalo da se kačiš sa nama. Oni su ludi, pazite, ja sam lud, ja znam kada je neko lud, a oni su ludi. Ej, što je stvarno da me ubiju? Ne izgleda, nećete, sigurno. Daj telefon, da zovem još jednom.
baba. Baba. Ej, baba. A što je bilo? Izlazi napolje, cijel dan te vozi. Što? Šefe, nađi Veru kako znaš i umeš. I Kiću. I Kiću, i Kiću. Može kako se znaš. Pa gde si, žena, si normalno. Tražimo Veru. Pa ja sam Veru, možeš da pomognem. Čekaj se na ovome završiti. Nećemo se ovo što mi šuda. Hoće li to? Ovako sad ćeš, da li je s Kićom se javljala? Ma ne. Naša frajera. A kakvog frajera? Da mi naručimo picu, a? Desne, društvo, nisam ovako spavala 10 godina, Veručka, nestala mi pilulica. Pa nemam to. Neće, Luka, daj majicu. Brzo kroz prozor. Čuš da kažem, brzo kroz prozor. Ajde, ajde, ajde. Pazi da se ne polomiš. Što ti nisi na poslu? Što ti nisi u školi? Pa, gubili smo fiziku, matematiku i biologiju. Kako? Pa virus i tata. A što sam kao sa svena, da nemaš temperaturu? Vežbala sam. Šta? Aerobik. Ti skočio kroz prozor. Ko? Lopovo gaća, pa iskočio kroz prozor. I je crveno lice kao janja. Ja viknem, stoj, on trk, nisam stigao da ga opkolim, ništa nije ukrao, možda si šuširao. Jesi ti čula nešto? Ne, spavala sam. A kako, jel si spavala ili si vežbala? Pa prvo sam vežbala, pa onda spavala. A šta kuhate, Silvija? Sjajno. Znate što sam mislila, da Damjan na svadbi bude u belom modelu s belom kravatom i nekom dobrom igrom. Nešto kao satin, ono podignuta kragna i golubija sivi prsluk. Da, to govore na bok. Čoveče, kakva mu keva, ona meni breja, ja njoj bok. Znači, lepo se slažeš s njegovom mamom, je? Neviđeno smo se ukačili. Žena je haos, ali potpuni haos. Ono, sve smo se dogovorili oko venčanja, za muziku i za hranu i za hotel Vestin. Možda da pričamo nečem drugom sve o tvojom venčanju? Ne, možemo. Šta će kuma da obuče za venčanje? Džab ću da obučem ko svi luzeri. Ali uzmi neki širi, molim. Ti me na sad kod Čedomilja. Ma bude mlada ko greske, ali... Ma nervira tamo cetina. Što si pakosta? Ti si ženo kuma. Kuma, jaka stvar. Tako da te neko zove da gledaš kako jede, a ti niknjavaš od gladi on krka krka ko neka stoka. Pa gde se prečedom ili čekamo da čuku vremena? Nema problema, mogu da idem. Nemoj da ideš, malo sam nervozna, sedi ovde. Vere, da vas upoznam, ovo je maestro Čedomilj. Poštovanje. Takođe, poštovanje. Znate, on je radio styling Relo i Nelly. Relo i Nelly, nemoj laži. A meni će da uradi isti takav styling za nisam siguran da će biti vaši. Isti, idem dajem Silvi. A ovo je zaroza na 100% kuma, jel? Jeste, kuma, kako znaš? Čedomilj poznaje problematiku. A šta vi zapravo radite? Styling. Kako? Prodaje maglu, gospođo, ali vrlo skupu maglu. Apropo, mladi, izgledat će katastrofalno ako obučemo kao vrelu nemu, mislim, nema tu građu. Nema sise. Da, malo je slabija. Mnogo slabija. A vidim, kuma hoće da zasjeni mladu, jel? Pa ne bi bilo loš. A koliko će to da košta? Svaki dinar da Čedomilj investicije u taštinu. Nego li ima neki konobar ovdje? Dokle te jurio? Pošto nisi navuku pantalone. A nije Mića ništa provalio, samo da je došao 20 minuta kasnije i gotovo. Ma, piće polako, što si nervozan? Kad si čekao 2 godine, sad čekao još malo. Ja čekam 15 godina, pa mi ništa ne fali. Janjo! I? Šta kažete? Meni super. A, Čedomilj, je? Malo je jeftino. Yeah. Izgleda jeftino. Maca, u vuci malo taj stomak, majke ti. Znači, Jovanović sve izmislio. Pa naravno, ludak. A gde ti je majka? Nemam pojma. Ta žena nikad nije kod kući. Iš malo prošetamo? Ćuti! Šta kažete? Fantazija. Vera, nudeš ti nego maca, skidaj to. Što šta fali, u životu nisam obukla venčanicu. Kad sam se udavala, bila gomila pijanih ludaka na čelu sa Mićom. Gde je Čedomilj? Zovi sakmi sa kineske pijace i poručuj još onih materijala za tapeciranje nameštaja. Da. A onda zovi Novi Pazar i tražite pete Gucci i Versace. Hajde, Čedomilje, ne možemo bez tebe. Ulazi, ulazi. I ja ću da se ubijem, pa me nozi na duši. Bolje na duši nego da grbače. Daj, bilo, ma šta se zove? Ma zapela za nekog Čedomilja! Tako, Čedomilja. Mića, to najbolji stilista u Beogradu. Niče, Vrelo i Neli pravi za venčanje. Što nisam dovoljno dobro za Čedomilja, ne možete mi kupiti jednu pištivu haljinu za mati venčanje. Normalno, si videla predračun. Pa baš me briga, macima tamo da mi se šepuri ko Vrela Nela, ja ću da budem obučena kao onaj Grg Degen. Diogen, glupa čo? Da tamo, svi ćete piti, kaj je ono kuma, kaj je tako fucana. A ja ću da im kažem zato što me napravila najveća ludra na planeti.
Ja, Vera, dete se mnogo potreslo. Pa ja sam se potresla, ja sam danas prvi put obukla venčancu. Ja te pitam sada, zašto se ja prvi put u životu obukla venčancu? Ne znam. Zato što si me kidnapovo uzeo si roblje, ne ženu. Pa nije bilo para. Ma nemoj, drugi su dobila jahta, ja sam dobila pampurbato. Samo da znate, ima čedevi da mi uradi styling ili ću napraviti džumbus. Neće. E, oće. Neće, gde si ti pašao? Da prebrojem ukopne pare za Čedomilja. Šta li radi Luka? Uči matematiku, srce mame. Da vidimo i to čudo. Pa gde, Bože, slomiću se, idiote, jedan! Janjo, odvuti ovde, Jovanović! Pratim te, zašto iskačeš kroz prozor? Pa ti gledaš MTV Window Jumping. Gledam Window Jumping, je zanimljiva igra. E, Damire, sve smo se nazve dogovorili. Ako bude muško, zvaće se Zlatko, ako bude žensko, Dušica. I neću frendove na sadu. Tvoja mama rekla da su oni gomila dripaca. Ne znam, pitaj mamu. Ćao, bok. Znači, venčanje u Zagrebu. Da. I vi hoćete da ih oborite s nogu. Apsolutno. Da. Šta je bilo? Čedomilj ima dilema. Pa recite mi, Čedomilj, molim vas. Dakle, kuma će da vas zaseni. Mene Maja. Da, gola leđa, vidi se guza, vrhunska svila. Pa ne može, mlada uvek mora da bude lepša od kuma. Pa zato mi možemo da uzvratimo udarac. Kako? Evo, na primjer, razrez do stomaka i šlic dovde. A može dublje? Pa može li onda veća cena? Što veći skandal, veća i cena. Totalni skandal, Čedomilje. A, gospođice, to već nema cena. Dobro. A znate da je mlada odustala? Od čega? Od izgleda vrele Nela. Šta će sad? A to ne mogu da kažem, to je poslovna tajna, ali bit će teško da je prebacimo. Čedomilju, mora prebacimo. Pa dobro, onda je predlažem šlic do kuka, gol stomak, gola leđa, da se vidi guza. No guza, guza, naravno. Aj, ovo je ukupni novac, ni mići, nego moj. Žele sam gala, sahranu sa dva orkestra, šest popova, a ostalo mi je za jedno popova. Ja ću ti pijem na sahrani, Vera. Pa ovo je dovoljno za izgled. Solidna riba. A ja mislim da bi trebalo da idemo na fazon gde ste miševi. A što treba za gde ste miševi? Ušiveni kristali, još 800 evra. Nema problema. Mićo! Pa smirite se, Silvija, nije mogu da propanu zemlju. Pa jeste ga zvali na mobilni, možda u veselom Nepcu. Kako nedostupan? Nemam. Mićo. Nemam! A Vera mi dao njen ukopni novac. Molim? Rekla je da si živa u kočevečoj ribici, hoćeš da sahraniš u Tutankamona. Je to rekla? Da. E pa, Majo, sine, mene možda sahranite i u kartonskoj kutiji. Hvala, evo, Mićo. Novac za haljinu. A Veru bacite u kontejner. Morate ga naći, ne zanima me. Jeste zvali policiju? Kako ponovo pasoš? Pa šta ti mu pasoš kad otiš u šetnju? Da platim. Znači, ovde razvez plus šljokice plus kristale plus otvorena guza i stomak. Kaš šta kažeš? Ma razvalit ćeš seko. Jutro sam upao Miće malo pre Lukinoj matorci, neviđeno sam frustrirana. Nisi frustrirana nego napaljena. To ti je važan korak u životu. Pa daj da zakorači. Znači, hoćeš? Pa hoću, ali tela sam da bude romantična. Pa kako god tako neće biti romantična? Ma daj, Maco, šta ti si vrh riba udaći? Jes, Maco, luki vrh. Ajde, smirim se, popi malo. I još i trudno. Nije se, moja da opet molim. Draga Maco, prosti, ali ja sam se predomislio, neću se ženit. Shvatio sam da sam u vezi moje mame i tebe, ja sam uvišak. Odlazim u nepoznatu. To lek je strana. Nemojte me tražiti, vas te mučke neke pare, pa hotel, prevoz, pa Čedomilj. Čedomilj! A šta Čedomilj? Majne haljine ukopne. Mamo! Mićo! Mali, ko ti bio treći? Aj, neću para, hoću venčanicu, treba će mi za drugi put. Ulazi odmah. Svi su otišli. Pa ko Čedomilja po lovu, preskačemo pred igru. Kad pred završi? Pa super je ispala, ovdje će se mazi insistira od obeljevi, pa! Sad je ovo opet zaključeno. Ko je sad? Ne boj. Kad pre, brzo kroz prozor. Ajde, šta me gledaš, brzo kroz prozor. Šta se zaključava, gleda porniče? Ne pričaj. Otvoraj skote, pozvrzala smo se! Janjo, Krniću, ti se napiti da znaš! Mićo, pobeže mi za ovo niko! Ko? Ona što se tuši na kodac pa beže kroz prozor. Gledaj. Šta? Samo gledaj. Šta vidiš? Promenili si tapet? Ne. Očistila tapih? Ne. Lepo gledaj, reci mi šta vidiš. Ništa ne vidim. Otuđenost, Kičo, otuđenost. Drugi su na sportskim terenima, na izložbama, trče preko polja, drži se za ruke. Gledaj ovo, svaka vaška obaška, nikakve uzajamnosti, nikakvog prožimanja. Kičo, moja čamotinja, otuđenost. Ma preteruješ, Vera, vi ste obično, mislim, prosečno. Samo slušaj, Mićo, ja ću da se ubijem!
Pa kupi ako nije skupo. E, čula sam, pazi. Majo, gori kuća! Važi, Vera, ne brini. Ja, gori kuća, ona meni nema. Ova mala je najgora. Janjo, pao klavir, ubio pingvina! A što uvek ja, nek ide Maja? E, čula budalu? Ja, to je otuđenje. Ja sam mislila, to je vezano za krađu. Znaš, ono kad neko nešto otuđi, pa ode u zatvor. Slušaj, ako ovo nije zatvor, ja ne znam šta je tu. Ceo dan leže kao neke mrcine, nikakvog života, nikakve ambicije, nikakvog prožimanja. Prožimaj se samo što ti briga. Jes, oni su moja porodica, moram da ih motivišem. Meni izgledaju kao da im ništa ne fali. Ja ću njima da kažem šta njima fali. Kako bi tebi bila u braku? Pojma nemam, ja kad sam bila udata, nisam ni znala da sam udata dok mi nije stigla tužba za razvod braka. Jesi, ja blesa od tebe, pitan se sad. Što ja kao nisam porodična žena? E, Kićo, tebi je tvoja porodica, oni koji ti dođu na Svetog Nikolu pojedu krtinu. Tvoja porodica kuša mi lepo, sve što vredi po zemlju. A tvoje porodice na slobodi što su ludnice pune? Nemoj mi vređaš porodicu, krmača. Kokoško. Bajdaro. Zmijurino. Smrdaro. Polovnjačo, ja došla ko velim ima ludu porodicu. Dobre, gde si pošla, ostani na ručku, idi je. Motivacija. Ima neko olovku? Ima neko olovku? Ja. Šta je? Pa radila cijelu noć. Ljudi moji, neće ona dobri zavis. Ustali ste, je? Pa možemo mi opet da legnemo. Nećete, mama, majice, danas ima provodimo kvalitetno vreme i to zajedno. Šta sam ja rekao, neće ona dobri zavis? Telo plus duh od 9 duh. Šta je 9? Duh. Ne razumem, kakav duh? Možda spava s očima iznad svakog zla, izvan stvari, iluzije izvan života. Ajde, Janja. I sa njom spava neviđena njena lepota, možda živi, doći će posle ovog sna. Ma šta trtljaš, Mićo? Možda spava sa očima iznad svakog zla. Lepo, Mićo, najbolje. Šta je bez te da kažem? Pa da se mnogo spava. Malo upetaš, ajde, Majo. Pa kao da je bila dobra riba. Ćao ti, Janjo? Kao pukli se ona riknula, a? Tako je, bravo, Janjo. Viš sad kako se među nama razvila diskusija kako se mi uzajemno proživam. E sad zažmuri. Ko da zažmuri? Što? Čuješ da ti kažem zažmuri? E tako, pazi sad, šta je ovo? Je li neko umro? Tačno, pelo. Nije opelo, nego bag duduci. Čuje bak samo da budi, će nešto da peva. E, pevat ćeš ti kad ti odvališ šamarčinu, znači bah. Sad vidite razliku između ovoga i onog džubreta koje vi slušate. Pa vidimo, a bah šitina ne viđa. Zato što ste vi emotivno, intelektualno i fizički zarđali. Ali ja sam napravila plan kako ću sa prefinjenim sredstvima od nas ponovo da napravim porodicu plemenitih pojedinaca. Sad se malo pustiti. Janjo, gasi bar. E, meni dolaze drugari. Mi ćemo morati s dečkom. Ja moram sa Jovanovićem na autopsiju. Šta radimo? Pa ono će kao da nam je lepo. Rekam da postoje, pa nam svima super. Pa moramo da se foliramo da nam je lepo, da se prožimamo. Kako da se prožimamo? Kako ne razumeš? Pa čim postigne svoj cilj, ostavit će nas na miru. Jeste se upustili, jeste, idemo na telo. Ne razumem kako telo vera. Ja, povraćam se. Pazi, plaše, pikarce, špice, i ovdje su bile neke orgije. I kondomi. Što im moramo čistiti ovo đubre koje su generacijama pre nas bacali? Zato što je ovo zemlja Srbija. Čuti, Mićo, kopa je. Puno mi srce kad vas gledam. Kad ste posljednji put ovako uživali? E, to nismo odavljali. Verimo sve da se ospem. Nećeš, duže, ne da se proživamo milina jedna. Viš kako se slika menja. I sad svako ko uđe reći će, ovdje žive civilizovani ljudi. Vera, Mića, Janja, Maja koji zuzemno prožimaju. Dobro, dobro. Šta da radim s ovim đubretom? Ma zaprljačuje ga po auto. Ej, Mićo, moj kopa šraku, nećemo te sa ranjenom. Nemoj samo ti da me učiš. Zasadimo ovu divnu biljčicu. Ajde, sad ćemo malo da čukamo. Ajde, noktićem da se žilice otkače polako, noktom. Ajde, lakše malo. Ajde, dobro, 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 neće. Da probam sada sam. Neke biljke zahtevaju malo jači pristup. Što uradi to, Vera, si normalna? Nisam ja baš to vam što uradi. A meni treba da dođe Ivanović. Meni drugarice. Lako vreme za socijalizaciju. Lupaš loptu ko blesava, baca je tamo. Dobro, dobro, držiš evo. Loptu. Vi kako je kilava, vraćaj loptu. Brže, tako. Kako ovdje čist vazduh, kako se ovdje izgradilo. Kako je, radite već. Radimo. E, vidite, to je socijalizacija. Nema kompjutera, nema telefona, nema televizije. Nema nikog normalno. Samo mi ludaci. Grupa ljudi koja se uzajavno prožima, koja komunicija. Još ćete malo pilete. Nisam, ne izgleda lepo. Malo je zamrzno, ima ruske salate. Ali je jako, komunicijate vi tako sa svojim roditeljima. Ne,
Ne, veliko šteta. Aj sad kući, gotova socijalizacija. Ja ću batak, ima krivica, krivica, krivica. Dakle, Anja, ja ti stvarno nije. Ovo je bio ogroman blam, niko nemojte da pričate. Ma, jok ti ćeš. Ja moram itički. Nemoj mitički, ko Boga te molim. Ja gotovo, jeste završili? Jesmo, gotovi smo. Da. Pa čekaj, nisam završila. Rekla Vera. Vidite, ovo je jednostavan test inteligencije na osnovu koga ćemo mi odrediti aktivnosti. Sad ću ja da vas poentiram. Vera, kad vas vidim, znam da za mene ima nade. Imaćete vi jednog dana harmoničnu porodicu. Ako imate porodicu, ja mogu da osnovim naciju. Evo, ako Janja 6 poena, Maja 5 poena. Pa Mića 4. Koliko? 4. Ja imam... 2 poena, Vera, najgluplja. Dobro, nije važno. Važno je šta ima Jovanović. Saberite mi, saberite. Jovanović, 64. Koliko? 64. Rekao da sam genij ljudi naučnik. Koje su moje aktivnosti? E, sad ćemo da vidimo vaše aktivnosti. A vaše 64 poena, ovako bi bilo da... Aha, slanje šatla na mesec, rad na leku protiv raka i Zenonov paradoks. O, što imam posla, idem ja. Glupače. Glupomanijače. Pa koja je moja aktivnost? Koliko si rekao da imaš, Mićo? 4. Evo, do 10 poena, slaganje 20, duplo lego kocke, ali da ne padne. Vera, pa to ume malo dete. 18... 19, 20, dobre, Mićo! Ponovo. Peti put. I kako prođe proživanje? Ja, kićom mrtva sam ozebila, imam upalu mišića, komušće su zvale sanitarno, što je Janja bacila džubre preko blata. Šta ti kažem, kvalitetno, evo od jutra za sad, ja sam od njih napravila civilizovane ljude. Ja sam ovaj govorila da je Darwin budala, daj mi batinu i do sutra ću odvala da napravim magistr. Kićo, ništa mi nije teško kad vidimo onu njihovu sreću u očima, ali još jedan ovakav dan odo jako od pokojne Mileve. Ja se selim na Mars. Što? Pa tamo me niko ne zna. Ne, nadaj se, Blan putuje brže od svetlosti. I oto što je najgore, Vera misli da smo uživale. I sad smišliš da će sutra da nam radi. Još jedan bah i ubiće se. Ja. Imam ideju. Otko tebi ideje, imaš poje manje od mene, glupačo. Koliko? 35. Ej, Čečić. Ne mogu, liter sam pogledaj. Još ću da sklopiti. Ja. E, Vera. Da. Jel mogu se da gledam malo televiziju? Ni govora. Dobro, dobro. Ti sladak, čitala sam o nekom Japancu koji je toliko voleo svoju devojku da je pojao. Kako je pojao? Pečeno, hoće kažem kako se vi svi ovde volite pa da se pričuvaš. Mama, mi smo htjeli da se zahvalimo na današnjem danu. Sport, muzika, poezija, baš kvalitetno. Vidiš, Kića. Baš lepo kad dete ume da se zahvali, ljubi vas, Kića. Ne, možemo i sutra. A šta je duša? Pa mislim da bi ovi zajednički vikendi trebali da nam pređu tradiciju. Nas smo osmislili sutrašnji dan, duh, tijelo, intelekt, sve. A vi znači osmislili su sutrašnji dan. Aha, ja? Vidimo se sutra. Ne baš slatke. Ej, slatke, spremaju one za sutra nešto. A ti nemoj da pristaneš. Kako kad sam ja prva počela? Ej, očekaj ti ovaj čaj. Ovo ima, nema, sad ću da vidim. Ej, za čišćenje. Ne daj da te mlate, brate, teraj da ti plate, brate, brate, udri ih u vugla. Mićo. Rokni do prostate, neka jednom svate, ne može na rate, nek se posla late, brat, a? Potpuno si izgubio smisla. I šta je pesna teo da kaže, Vera? Pa da ga ne udaraju po glavi. Ne lupajte, Mićo. Pa nešto oko prostate. Deco, ja sam sa vama. Znam, ti si nevena žrtva, ali šta ćeš? Kolateralna šteta. A sad malo DJ Mix, Kenana Thompsona. Ajde, zažmuri. Rani pse, to te ujede. Čuti, slušaj! Snajperom. Pa nije loše, da si bio katastrofa s motornim testerom. Vera, tebi se nije dopao safer. Nije, nije, ali zato u Hitmanu bilo okej. Okay. Samo šta vredi kad ne možeš da ih davi žicom. Davi prigušivaš! A kako da prođem kroz detektor metala, čoveček? Sigde, Janja. Pozdrav, pozdrav. E, cool, Majo. Cool. Šta ima? Šta, Ani? Je li ovo neka sekta, Majo? Kako je sekta, Vera? Šta lupaš? Kako se ovo zove? Ko je? Ovo si gde vozraš, a? A, blenje, Vera, kulira što ti za dušu i za telo. Kako reče da se blenje, zove? Blenje, Vićo, blenje. Pozdrav. Pozdrav. Pozdrav.
Je liftom 10 puta gore dole. Ajde, stanari, samo što nas nisu pobili. Dok je bilo zapečasti, gore pa si dole. Ajmo za fizičke vežbe. A kakve fizičke si normalna? Trčanje, ajmo. Ne, nema da mi meni još manje. Kada stižem dole, podavit ću vas. Ajmo, dole, kada biti idio. Čekajte me dole, pokleću. Da će da radi, pa više da ne stižem. Ajde, se vučete! Jeste normalni, da mi sve zvijedni. Vas nećete završiti na robi. Hoteli se da vreme provodimo kvalitetno. Pa lovo kvalitetno. Pa važno se družimo, Vera, što ti reče da se prožimamo. I kad smo kod prožimanja, imamo još jedno iznenađence. Nešto, ne tiskate vas dvoje. Evo, sad ćemo, ajde, Vera. Čekaj mi završim pivo. Pa fali. Ne fali. Kako ne fali? 18 podeljeno sa 6 je 4. Kako? 4. Ja cijele godine govorim, uči, Anjo, uči. Sad možeš da se upišeš u metalokobasičarsku školu, vidiš da je 3 puta 8, 24, ovdje imaš 12, ovdje 3, vidiš? Vidiš ti malo sutra, ima prođeš kao ja, razvedena sa dva debila. Sam ti lepo govorila, Janjo, nosi profesor, ima mole šlihte, se uvlači se, Janjo, budi ljigalo, jer sad vidiš da fali. Pa ne fali! Kako ne fali? 18 podeljeno sa 4 je 6. A možda na tvojoj planeti majmuna, kod nas je 18 podeljeno sa 4 je koliko? Koliko, ajde? Nije važno koliko, važno je da ti fali ocena iz biologije. Rekla sam ti da me mrziš što sam pametna. Istorija. Razumeš što sam lepa. Matematika. Nije se skupilo što sam lepa i pametna. Dobro, onda ti ostaje fizika, tu moraš da dobiješ četvorku. Četvorku? Pa ona ne zna kako se piše četvorku. E, ima da učiš dok se ne ona svesneš. Onda te ja polijem vodom i onda opet učiš. Dragi moj, Janjo, Vera, došao sam da se pozdravim. Ste bili na putu, Jovanović? Ne, odlazim u nepoznatom pravcu. A hoćete malo da prolusirate mozak? Ne, da spasne živu glavu, Vera, nisam mogu da se izborim s njim. E, Jovanović, ja sam rekla, vi morate da suočite sa svojim strahovima, ne da bežite. A kome da pričate kad ga niste videli? Ajde, molim se, običan prodavac usisivača. Ih, običan. Pazite kome otvarate vrata, nemojte poslati da vas nisam upozorio. Dobro, dobro, srećan put. Čekajte, Jovanović, moj, kako bi išlo 18 podeljeno sa 4? Na osnovu operativnih podataka vidimo da je fizičarka proždrljiva kao i njen muž. Dakle, tvoj zadatak bi bio da ih nagovoriš da izađemo na večeru kad se dobro nakrkaju, eto Janja četvorka. Nije bolje da ona nauči za četvorku. Šta je tebi? Da Janjenu sudbinu prepustim Janje, da se osnovne na njen rad i inteligenciju. Upravo se zvuči sasvim suludo. Pritom ona ne sme ništa da sazna da ne bi izgubila samopouzdanje. Mora misliti da je to sve sama zaslužila. Znači, mora da misli da je sposobna i ako mi znamo da nije ni za šta. Znači, da je lažemo. Tako je, da je lažemo. Jo, ljudi, dajte još liter kafe. Evo, odmah. I vidjet ćeš, Janjo, da je najvažnije težak rad i znanje. Što rekao pesnik, najlepše džačko doma. Možda u poređenju sa zagrobnim životom. E, nemojte da filozofiramo, no vidite kuve dajte tu kafu. Polagala. 12 sam razli kako to vezi ima. Da, da, moj auto osobi koja je 12 puta polagala vozački ispit, bolje da ga bacim iz aviona. Nađi dečka s kolima. Znači, ćeš budem sponzora, što to hoćeš? U osnovom šetajte, zase suže noge. Pa za cipele. Žurim, idem na otvore. Pa mogu da te odvezem. Lepo. Ili možemo dalje? Nastavite, nastavite. Jagnjetina sa pomorančom i grčkim vinom. Volite grčko vino? Isključivo grčko. Razne salate sa fetom. I pinjolima. I pinjolima. Onda sosovi umaci, sve ruskavo slano. Slano, obavezno, bit će i malo ribe. I ribe i školjke u belom vinu, rozmarinu i belom buku. Dobro, a šta ćemo za dezert? Sitni kolači i torte sa orasima, lešnikom, bademom, susama, šta kažete? Vidite, meni odgovara sutra tačno u 6. Čoveče, koja je to nepravda? To što sam polagala 12 puta znači da sam navežbala. Dok ćeš da me tretiraju ko neku balavicu? Učim kokoško, ti znaš da su struje na kola? Pa znam, naravno, kola na struju. E, bravo, tebi treba da daju avion. Pa što će mi avion? Kosti umro, dete, i pravi žurku na dedinom salašu. Pa su ga izneli. Koga, Kostu? Ne, dedu. Pa nemam pojma, ženo, ja nemam kola. Pa se neko poveze. Što da me neko vozi na zadnjem sedištu ko neku jadnicu? Kakvih ima, ja sam Zlato.
Niko. Kako bi ona se vaš? Pa nemam pojma, ukrali mi kola još kola. Šta? Tiše. Ušli smo u prodavnicu da kupimo piće, kad tamo rećeš kakav tip razbazir, ima odete to važno. Ana, ludačo, šta je bilo s kolima? A, pa vratimo se i nema ih. Pa šta će radiš? Pa vrati mi će ključe, pa će se pravim blesava. Misliš da on neće primeti da ih nema? Možda neće. Gde su mi lekovi? Nije mi dobro. Što? Nema mi auta. Nema priče. Ne mogu da se stavio pored kontejnera, došli džubretari i videli džubri odnali. Ja, okoli mi te uze, do Boga mi je ne bi tako kukuje sa mne. Gledala, ne pričaj gluposti. Baš mi te žao, zovi policiju. Alo, prijavljujem nestanak auta, opaka. Suza za crvenim, BG-6481-00. Ne ogrebe, kao čaša. Bolje da su mi bubreg izvadili. Vazio sam ga kao nedonošce. Nemoj vrati, teško mi palo. Ajde, muškarac ti je ko privezak na ključu, uzme mu ženu u bubreg, ljušu, zume mu kola ne direnje. Stoj, obsesivci, znaš kakve sam crvene cipra videla s kožnim cvetovima? Gde? Propala stvar, kažu, nađu 1 od 10. O, se mi to sređujemo. Verak ne bi izlaziš? Pa izlazim s vašim ocem na večeru. S Mićom, što? Pa da jedemo, šta se radi na večeri nego se jede. Da ni ovo su više svečano za Mićom. Našli mi ga! Ne pričaš. Jao, srce moje, ali ga nisu odneli ispred kuće. Nego? Kaže da je bio parkiran ispred državne bezbednosti i zatvorio im prolaz, pa zvali pauk. Koji li je debil parkirao auto ispred državne bezbednosti? Nemo ti opiše mačno, Mićo, ti nisi Sanja. Pa što je Sanja neki kreten ga ukrao, pa pogrešno parkirao buzdova neki. A, jesi normalna. Mićo, ti li pa auto, pa ne mi zakasniš na večeru. Majo, gledaj ovo. Kako ti se čini, a? Pa meni to previše svečano. Janjo? Pa ja ću se onda poluditi, ja ne znam šta vam vuče. Ja ubiću se, Lilja kaže da je to bila najbolja žurka ikad. Lokanje duo kao orgija, pred jutro tuča s komšijom. Što? Pa kao krave će da im ostanu bez mlijeka od prekog transa. Maja, vidi ovo. Kako ti se čini? Možda se veže, mašna. Pa meni bez veze. Janjo? Sve ne znaš šta da obuče, više ništa ne mogu. Gde si, Majo, golim ću te rukama zadaviti. Šta ti, Mićo? Nemoj da se praviš, ti si mi ukrala kola noćas. Šta pričaš, Mićo, nisam makla iz kuće. A šta je ovo? Lična karta. Da, sa tvojim imenom i slikom. Pa gde si našla ceo dan je tražim? U kolima, mojim kolima. Pa morda je nekom ispala. E, gde ste baš lako? Luki, da učimo fiziku. Da nije zakon o spajanim sudovima. Vraća se kući oko 8:30, ćao. Vrati mi mobil, neću više nikad molim. Ja ću te naučiti pameti kad već majka nije. Ja, nisi je kažnjavao kad je ponavljao, kad bežala kuće, pušila travu, kad je izgubila nevinost, ne poznati čovjek, on sad je kažnjavao. Moram da počnem, inače ode dete. Znači, može čoveka da ubije, samo kola ti je nevira. Tačno! Ja nemam šta da obučem, neko zvoni. Mora da je debe, Vera, otvori, molim te. Dobro veče. Dobro veče. Ja sam Aleksa Nenadović i treba mi 5 minuta vašeg vremena. A, je vi službeno? Da. E, izvolite. Hvala. Jesu to, šta je to, neki instrumenti? Da. Maja parkirala, nisam ja, ili ta detektor laže? Nešto mnogo bolje, potpuno revolucionarno i novo u našim krajevima. Lep vam je ovaj stan, jel imate vi dete? Imamo. Maja što je parkirala i mlađa Janja. Ja ih imam 5, samo znate mi živimo u kartonskoj kutiji. Nije to, gospođo, ništa strašno. Verujte, moje deca svaki dan dobiju komad hleba i ako je uspešan dan, Boga mi padne tu i neka jabuka. Maja, ovo treba ti da čuješ, žive u kartonskoj kutiji. Ne preterujemo, vama dobro ide, ima se, može se. Vidi kakav je ovo, vidi kakav je ovo svinjac. Šta je ovo? Kakav je? Gospođo, bakterije, grinja, vidite. Jel ovo tepih, to tepih? 5 godina star za. Kad ste poslednji put učili? Za Svetog Jovana. Jel istina 100% za Svetog Jovana? Videćemo to posle. Donesite kafu i šećer, molim vas, da. A ja ću za to vreme da vam usisam podove, plafone, zidove, zavese, krevete, fotelje i organe. Šta će vam kafa i šećer? Zbog jednog veoma važnog eksperimenta, gospođo. Kafa, šećer, evo ga, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, šta je to? To je jedna velika fleka. Kako ćemo se rešiti fleku? Pitam kako ćemo se rešiti fleku? Pa nema pojma sad kako ćemo se rešiti. Evo kako. Mega cleaner koji košta tričovih 5.000, a za vas, pošto ste mi jako simpatični, nosite za 1.500 evra. Ma nema ih, ovo je jedini ulaz, nisu mogli da uđu. Preskočila sam doručak, preskočila sam ručak, ajmo kući, a večerom one svestiću se. Znaš kad će Vala dobije dvojku? A nikad. Tačno, kako si pogodio? Ma ona je navalio, komutam na telefon. Usisivač pa usisivač. Jesi li vidjela kako je sve zakrmačio? Ma očistit će, Maja, Janja, gde je ova? Nema je. I vidi da nije unutra. Nije. Šta ćemo sad, Miću? Ma nema pojma. Ajde, misli malo, misli.
Jel učeš duže? Vera, kako ćeš svim u ćošku? Tu ti lopur, doćeš jednu jabukicu? Ne, devoće, pitala sam je pre 5 minuta. Kako ti meni divno učiš, srce moje. Evo se vola gnoma više od mene. Kupim jednu šamarčinu. Šta sam te pitala? Hoćeš šamarčinu, gledaj u ćošak! Samo da ti kažem, Janjo, nemoj da se obeshrabriš ako ne dobiješ dobru ocenu iz fizike. Što ne bih dobila kad sve znam? Pa zato što to nekad nije dobro. Znanje nije dobro. Jeste, ako je nekad jeste, nekad nije. Samo šta god da se desi, majka te obožava. Jesi ti ukapirala šta je htjela da kaže? A, tata ti kaže da si glupa i ti ne vredi da učiš. Mama, lopuža, ne gleda u ćošak! Udri u glavu čim izađeš ćoška. Kad smo zabrljali, mi ćemo da dobije keca ko vrata. Pa ti si zabrljala. Sve za njeno dobro. Mićo! Vera! Otvorajte šampanje, zovite komšije, vi ste od danas viša srednja klasa, vi ste ponosni vlasnici mega klinera. Smirite se, Mićo, izbaci ga napolje. Čekajte, pa mi smo se dogovorili, prvo učešće, pa onda polako da... A ne, malo para, čovječe! A zato i jeste na rata, ali mora učešće. Ma, da ti govorim da neću to da kupim, razumeš srpski? Pa da treba da razmislite još malo, ja ću vas začekati. Policiju, odlično, policiju, napravimo grupu prezentaciju. Dobro, sutra, da bude sutra. Ma ne brinite ništa, vidjet će se. Si normalan, gde ćeš da nađeš te pare? A nema pojma, važno je da smo ga se sad otarasili. Ne javlja se. Škola gotova pre pola sata. Znaš šta, ja mislim da brinemo bez razloga. Čim je ona profesorka, ona je civilizovana žena, ja verujem da će ja pravedno da oceni. Čekala pred restoranom 2 sata, ima da je tresne jedinicu ko vrata. Ona neće valjda na detetu da se sveti. A, sve sam čula, znači pozvali ste Jajinu profesorku na večeru pa se niste pojavili. Džaba je učila, imali zavali kečinu. Nije za džabe, znanje nikad nije na odmet. Mm, baš je sobro da kao čovjek koja je namestio. Pa neću gleda da kažeš. Pa ako mi daš ključe od kola, možda i neću. Nećo. Hvala, tatice. Janjo, sve je bilo. Nemoj da mi se odgovarala, šta? Kec, ko vrat? Eto i mene po dogovoru! Mama čoveče, imaš ti duš? Imam, ali ugovor i ugovore. Nećemo da kupimo usisivač! Postoji ta opcija, gospođo, ako raskinete ugovor, mora obeštećenje. Koliko? 100 evra. Daću ti 150. Ne razumijem, za... Za fizičku bol. Kako fizičku bol? E, sad ću da ti objasnim! Hvala, glavu, glavu! Pa kako ne razumeš, u pitanju je Bosch pumpa. Šta je to Bosch pumpa? Pa kako ne znaš šta je Bosch pumpa? Ti mi kažeš šta je Bosch pumpa. A ne znam je, ali je važno čim košta 500 evra. A majstor samo gleda i vrti s glavom. Baš mi žao što nemam 500 evra. Stvarno? Imam, ali ne dam. Da voziš avion, manje bi koštalo državu. Pa ne može da ide bez Bosch pumpe. A možeš ti da ideš? Mogu. Pa kako ideš kad nemaš Bosch pumpu? Pa dobro, hajde, odah imam posao. Ne idi, da ćeš, baš me boli uvo. Jeste uradili domaće? Jesam. Jesi popravila istoriju? Jesam. Sobu jesi spremila? Jesam. Si olovke zarezala? Ja nemam olovke. Odmah ideš u sobu da režeš olovke. A što lepo ne kažeš da hoćeš da gledaš seriju nego me tumuć? Jesi ti bila onog majnog dečka? Nisam, što je s njim? Ništa onako kaže. Pa kaže kao da mu nešto fali. Pa ne znam ja ništa, ja sam mala Maja velika. Ja njoj govoriš šta mu fali. Ja moram da zarežem hemijski. Oni su prijatelji nudili novac za zajem, molili me da uzmem. Niko. On je žena također, ali ja nisam teo. Ma kako žena, šta pa da? Da, znate kakva su vremena, čovjek mora da se čuva. Tačno, kad vam prijatelji pozajme pare, ko bubreg da su onda. Jest. A žena, vaše pare su zajedničke, a njene su samo njene, jel? Zato sam i mislio kad vas da uzmem taj gotovinski kredit od 500 evra. Aha, deo za auto, jel? Otkud znate? Pa piše na čelu, žrtva porodice. Kad ste sebi nešto kupili? Hm? Odelo, kravatu, bilo šta. Recite mi, šta ste vi? Rob? Sluga? Ne razumijem, kako to mislite, sluga? Čovjek ubije pa izađe iz zatvora, vi doživotno robije, jel? Pa ješ doživot. Hoće neko hvala da vam kaže? Pa neće. Igrat će vam kolo na sahrani. Kome kolo? Dok će to trpiti, ima li tome kraja? Ma nema uopšte kraja. E, ima, ne dam 500 evra. Molim vas, dajte, zašto ne date? Zato što to nije ništa, kupit ćete deo za auto i šta? Daću vam 1.500, ne, 2.000, ko čoveku? 2.000, da nije malo mnogo. Ajde, zaslužili ste milione, a ne piše vi 2.500 evra. I to sve na sebe da potrošite, jel jasno? Da, ali kako ću da vratim? To nije pitanje, pitanje, jeste vi još uvijek muškarac? Ko, ja? Vi. Dajte 3.000. Tako, to volim, ajde, potpišite tu. Tako, ponovo ste se rodili, samo da znate. Ajde sad brzo, brzo na blagajnu. I sve da ste na sebi potrošili, jel jasno? Jasno, jasno. Ovako vas molim, dajte mi još 7 dana. U kom smislu 7 dana? Čujem da imaš novog dečka. Da, što? Ništa, ako pitan, kakav je? Meni dobar. Najvažnije da tebi dobar, a čime se bavi? Ako baš moraš da znaš, ima svoj biznis. A biznis, a nije taj biznis opisan u krivičnom zakonu, hm?
A šta ti misliš za mene lepe samo debili? Zato što želim da imaš pravog muškarca, te izdržava da ne pije, ne puši, ne juri ženske, ne postavlja pitanja, ne izlazi danju, noću, da... Znači mrtvac penzijom. Tačno, mrtvac penzijom, to je pravi muškarac. A ovaj je tvoj živ, je? Naravno. I onako ništa mu ne fali, je? Meni dobar. Aha, aha. A da nije crnac? Ti si majka, s tim neću idemo posao. Ajde, mi to kažeš, šta fali majnom dečku? Ništa. Da nije druge rase, diler droge, kriminalac, političar, ne da Bože umeti. Ti si uvijek vera pričao da imaš poverenje u nas. Imam poverenje. Da veruš u naš pa sud? Veruš. E, vidiš, to ti je greška. E, našao sam pravog prijatelja. Pazi ovo. Če si mi to kupio, tata? Tebi ništa. Meni? Ni tebi, sve sam uzeo sebi. Košulje, parfeme, kreme protiv bora sa kavijarom, svilene gaće i krokodilske cipele. Krokodilske cipele, to ti sve kupio taj prijatelj? Da. Uopšte ne smeš da zamisliš šta si morao da mu radiš. Slušaj, decu više da ne ljubiš zbog zaraze, se razumeo? Pa nisam baš morao to da mu radi. Pa ko ti je prijatelj? Megabank. Pa ti si podigao kredit? Da. Pa si čitao ugovor? Šta ja čitam ugovor, ugovor ko ugovor. Crni Miću, idi čitaj ugovor. Maja ima novog dečka. Kaže, Maja ima novog dečka. Pa lepo. Nešto mu fali, ja ne znam šta mu fali. Pa i meni mnogo što fali, pa šta mi fali. Možda trguje oružje, možda diluje drogu, možda trguje belim rogom. Ako. Sutra kad dobiješ razglizu od ćerke iz nekog harema u Pakistanu... Pa nek vidi sveta. E, ja sam ovoj deci, otac i majka. Dok ti kupuješ svilene gaće koje su muška striptizeta. Samo ne znam ko bi platio te vidi u tim gaćama, u duše ja sam te videla i to sam krvavo platila. Pusti decu da žive kad si već mene ubila. One da žive, ja plaćam račune. Pa moram se dati prostor da dišu. To je izmišljotina psihologa. Pa ti si psiholog. Samo profesionalno, što sam privatno zatiranila. Joj, ljudi moji, što sam gladna. Vera će me niko nešto dati u ovoj kući, si krka. Samo polako, svi smo gladni. Kaži Niću ko ti je dečko, on se brine da nije dealer droge ili tako nešto. Što se mene tiče, ja imam poverenja u tebe. Dakle, ko ti je dečko? E, mi ćemo biti crka nego ti je rekla. E, dok jedeš naš hlajb, ima da nam polažeš računa. Evo, da li mogu da se ocelimo? Tako je, vreme je krajnje da ideš odavde. Si, ne lupaj vratima, krmačo. Pacove, što se vređamo? Si ih ti naložila? Svašta. Zavidiš mi što menjam frajera, ti se učiš onim litim lukom već 100 godina. E, kad tebi počnem da zavidim, ima se rokne. Mnogo si mi ti naivna. Mi će vera, zato što i ja je dobro iz hemije! Čuti, Skote! Što ja ne mogu da jedem? Što si lagao za ocenu. Tu potičeš mi za ocenu. Ma je, uzim dužo malo, mogu još da te pitam? Uh-huh. A ko je tvoj dečko? Možemo promenimo temu. Sada to baješ ti u pola noći. Tako je stvarno. Hoćeš da ih vratiš u radnju? A miš da će da vidi da sam nosio? Pa neće da vidi, nego će da nanjuše smrziš ko mošovskog oveča. Spotrošio sve pare. Jesam. Pa je skupio Bosch pumpu. I ja Bosch pumpu. A kako ću ja gladna u školu? Ajde, ne požuri da mi zakazniš. Majo, duže, moje srce, moje, spavaš? Spavam. Hoćeš mu nešto da ti spremi za doručak? Spavam. Dobro, duže, spavam. A reci mi, kažeš to sa tvojim dečkom je nešto ozbiljno? Ništa ti nisam rekao. Pa reci. Neću. Pa šta nešto kriješ, ima dve glave ili šta? Nema dve glave. Jesi mu upoznala roditelje? O, vera, moj se pustio spavati. Ma sve je to danas hajduk do razbojnika. Kad ćeš ti da nađeš nekog dečka koji nije slučaj? Šta radiš, znamo? Zatvaraj frižider!
I, jel vas se promenio život? E, onoliko. I došli ste da mi se zahvalite. I to, nego ja, znate, nisam dobro pročitao ugovor, naročito na sitna slova. Ma nije moguće, u čemu je problem? Pa jeste, vidite, ja ne znam da li će moći da platim u tako kratkom roku, pa sam teo da vratim one stvari koje sam juče kupio, ali mi kažu da tu nešto smrdi. I vi se zbog toga uzbuđujete? A kako, gospodine, da se ne uzbuđuju? Ma, ovo je banka malih ljudi, mi našim klijentima izlazimo u susret. Znači, oprostit ćete mi dug? Ne, još lepše, dobit ćete kredit za otplatu kredita. Ma nije moguće. Pa da, to je naš najbolji paket. Evo, vi ste uzeli 3000 eura, znači to je 4245 eura sa svim troškovima. Dakle, meni je 4425 eura. Pa zato što ćete dobiti kredit na 5000 eura. Imaćete malo i za letovanje, zimovanje, možda neke orgije. A da nije za malo mnogo? Mnogo? Vi još zaslužujete najviše. Ajde, potpišite. Pa vidite, ja ne bih da potpišem. Ali mislite, ja hoću da vas prevarim, jel? Pa nemojte da se ljutite. Kako, ja rizikujem svoj posao zbog vas, sram vas bilo. Dobro, ajde, potpisat ću. E, ne može. Molim. Ne! Kad vas molim. Dobro, ajde, kad lepo molite. Ajde, potpišite to. I sad brzo na blagajnu tamo i sve na sebe da ste potrošili. Jasno? Jasno. Ajde. Ovako vas molim, dajte mi još 3 dana. U kom smislu 3 dana? Aj, požuri, crko! Evo! Malo ribice, malo povrća, izvoli. Još ti će ne dovedeš tog svog dečka, ako mu ništa ne fali. Nije, da ga dovedem pa da vas upoznam. Pa šta? Mama, svaki frajer koji dođe ovde odmah raskine, ti to govori nešto? Govori da je soba kao svinja. Cilje da nije u pitanju devojka. I on vera. Dobro, sve je to život. Samo ti njega dovedi, ja ti obećam da neću reč progovoriti. Ti nećeš progovoriti. Ma mi levinog mi groba, no comment. Šta kažete na nov kaput? Super. Nisi normalan, odakle ti pare? Od mog mega prijatelja dao mi nov kredit, sad ne mogu da kupujem šta hoću. Si kupio voš pumpu. Šta? Voš pumpu. Ne. Ma ni govora, pa. Može, može, dobro je. Znači, ja sedim i razmišljam. Tako je, u smislu života. On mora da vidi kako izgleda jedan običan dan u kući vrhunskih intelektualaca. Ja ću biti okružena enciklopedijama, rečnikom, a ti sediš i... I razmišljam o smislu života. Tako je. Bez komentara. Jao, pa ti tačno na vreme. Navika, dobroveče. Ovo je Stojan, ovo su Mića i Vera, evo i Janja. Mi idemo u kinoteku. Jeste, ja samo gledam klasiku. Kubrick, Jarmusch, Scorsese, sve ih znam s festa, a ove godine ćemo zajedno, zar ne ljubavi? Ja zaista volim samo starije redite. Pa da, vaša generacija. Pa da, starca nema udarca. Jeste, imate večeras na televiziji Bertolucci. Ajmo, idemo da kasnit ćemo. U 8:30, da znate. A zašto mi ne pogledamo snimati? Da si normalan. Pa što u 8:30? On može deda da je bude. Njegova krštenica na glagoljici napisana. Šta je bilo? Bunite se kad izlazi s balacima, eto naša zrelog iskusnog muškarca. Koja zrelo može rakije, od njega se peče. Samo da ne ostane u drugom stanju. Jo! Šta je bilo? Kondomi! A? Gledam film, nemoj sad. Majo, taj kondom. Šta? Čuš da govorim brzo, taj kondom. Možeš malo tiše? Ženo, kondom. Mislim, evo tebi ovaj. Tiši. Pa koja je razlika? Evo ga tebi. Čuje ga za posle. A ja ovo bre u životu nisam stavio. Gledaj film, bre. Što ne legneš? Ću da učitam Vakelu, kako je nije sramota me pusti ovoliko dugo da je čekam. Otkud ona zna da je čekaš? To ne mi je stvar, nemoj da je braniš. I šta ćeš da je kažeš? Reći ću da je star za nju, da ona još dete i ta vezi me se rasturi. Greška, ako je budeš terala da ga ostavi, ima sutra da suda za njega. Tačno. Pa ona uvek radi kontrakt. Pa šta radimo? Pa tera je da bude s njim i ima odmah da ga ostavi. Viš, Mićo, nije ti to glupo?
Ljudi, ja ću riknem od gladi. Nećeš, nećeš. Maja, si videla novi puter? Nema puno kalorija. Super je. Danas će biti lepo vreme. Kako ću ja, Vili? Morat ćemo da se obučemo svoje jedno. Koji ste vi lice, meri čerka, vas se zabavlja sa starcom Ilijom stotinu leta, vi ovde drobite o puteru i vremenu. Ne mogu da veru. Nama se Stojan baš dopada. Mi podržavamo tu vezu. Nećeš bar morati da se mučeš od njega, praviš čoveka. Ništa ne znate što je stari. Pa pevamo se. Mi smo oduševljeni. Reagovala kao što sam očekivao. Ajde, bogati, to se rešava radikalno. Što se ne prevari da me zoveš na pečenje, misli što jurim šlorene? Ja, znači ja da ga roknem. Prvo da ga isprepadamo na smrt. Ilova, Ilova! Jeste, navlači, Čadar. Stoj, da ga roknem. Sačekaj da si nisi mrdno pedofilu. Gospođo Vera, pa to ste vi. Ja sam moju čerku da ostaviš na miru, jesi razumeo? A mi se volimo. Jel je mnogo voliš? Mnogo. A će ti se opravdaju žena i deca kad im kažem? Jel morate da im kažete? Moram. Pa onda prekidamo, jer mogu sad kući. Ajde, briši. Hvala, prijatno. Kako si znala da je oženja? Pa poznajem problematiku. Vera, kad ću da ga roknem? Čujte, skidaj džarbu. Ali kad vas preklinjem, dajte mi još 3 dana. Ma to vam poslušam. Jel može kompenzacija? A u kom smislu mislite kompenzacija? Pa, recimo, da vas upoznam sa mojom ženom. Ma ne, daj Bože, ja sam oženjen, šta je vama? A šta da radimo? Da smislit ćemo nešto. Ubiše me ove klompe, a tebe? Ne pitaj. Još samo dugacimo 5 tona uglja za danas i gotovo. Ma šta, gotovo je 682 dana. 762, ja. Ili, na šta si ti potrošio, pa? Na žene. A ti? Ja sam potrošio na... Ja, boš pumpa. Ja ovo što razumem. Ko je ovo jezik? Što ti jezik Jape, jezik poslovnih Hajkula i Vukova? Ovo više jezik poslovnih goveda, što je ovo Outlook, Outlet, Outlet, Attitude, Business to Business, Vigorizam, Corporative, Training, Fugizam, Ups, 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 šta je ovo? Što ovo znači? Miš da ja znam. Pa što ne koristiš srpski jezik? Srpski, Vara, pa na srpskom samo možda naučiš 10 s lukom i kilo belog sa sodom, ne da raspivaš u biznisu. Za pravo znanje nije potreban strani jezik. Pa zato i ne govorim srpski. Ja ću od vas mladih da poludim. Puno su vam usta Outlooka, Outletova, a ceo život se grebete o roditelje. Ćao! E, Vaco! Ajde, Rita, sad da te čuje. Moj outfit je u skladu sa framingom, a korporativni imidž u skladu sa USP. Prospekcija mi je groovy, a? Šta je groovy? Prospekcija. Wow, ima da se sruši kad te čuje. E, zola krpice. Tu su. Ima da budeš kao Melanie Griffith u zaposlenoj devojci. Da čujem CV. E, daj, Vera. E, diplomirala s najvišim ocenama, radila za najveće kompanije, govori engleski, nemački i francuski, sluša Chopina i Stravinskog, timski igrač, ali sposobna i sama da donosi najteže odluke. Izvinja, ko to? Pa ja. Pa Vera, to vam je građenje imidža. Ovo laganje. To vam kažem, građenje imidža. Znači, kad lažem kod pasu, onda građeš i imidž. E, Vera, ne da te pregazilo vreme, nego se ratila u rikver da te dokrajči. Čega, kokoško, ti misliš da je dovoljno da izmisliš biografiju da bi dobila posao? Nije, zato imamo i čarap i halter. I to crna. Ali oni nisu postali velika kompanija tako što su zapošljavali kretene u halteri. Mala žena, oni piju kafu z lobanja svojih žrtava. E, aj ne smare, moramo da podignem kosu. Misliš? Treba nam strogi izgled poslovni. Aha. Ajde, čujem opet. Aha. Outlook, outlet, outfit, behaviorizam, business to business, korporativno USB. Jo, to korporativno zvuči tako seksi. Misliš? A šta ti znaš o kompjuterima? Imaju tvrdi disk. Gosti vas sve glupače. Čuo ti bre malo. Ajmo opet o seksi. Korporativno. Znači, tako ste vi promenili svoju sliku o svetu. Svet je pun zanimljivih stvari. Gde god pogledaš, nađeš nešto korisno. Evo, ja sam jutros bogatiji za 6 plastičnih kesa, 3 velike, 2 mala šarafa, 5 sličica Jugi Ofa, plastične kašice, ima nešto vlažno, ne znam čemu slučaj, ali valjaće. Đubre, Jovanović, iskutite đubre. Kako đubre, šta pričate? Nakotit će vam se miše. Neće, napravio sam kuću mačkama, ja sam ekološki svesta, moja Vera. Jovanović, vi ste sve luđi luđi. Svašta ja luđi, što je lepa ova kutija od keksa, ona treba? No, ja treba. Uzet ću ja, imate li pa ovu pomodnjeru od bate i seke? Zdravo, živa. Kičo, mi ovde ne pušimo. Blago vama, i šta kažeš? Ne razumeš šta kaže. Pitaj mi odakle mi bunda. Odakle ti bunda? Našla sam posao i snovu, usto činim dobro delo. Puno očanika, mirna savest, pa gde to ima? Pa nema nigde, ti kao činiš dobro delo, nisi malo matora za to. Ma, ajde, Vera, nego da ti ne trebaju persijski tepisi. Šta će mi? A, džemperi od kamilje dlake? Ne treba. Istočnjački začin. Uf.
A, kupi onda jednu ovakvu bundu. Kićo, ti ja smo u istom biznisu. Ja sam našao strašno lepi komad linoleuma. Čega? Linoleuma. O, ljudi moji, ne mogu verujem. Vera, daj brzo naočare. Šta će ti kako, moje šta će mi? Imidž, tetka Vera, držite pesnice. Ajde, požuri, požuri da kasnije. Šta će imidž? Kao traži neki posao, sam se pitam šta ona možda radi. Koji krševi. Grob do groba. Nekad izaćeš samo te saleću, sad došlo vreme, nema dobog frajera. Katastrofa. E, čao, deco. E, otkud ti? E, izašu, mama. Ovo je Arta kod Bikicinog Borazora. Ćao, ja sam Janja, kako se ti zoveš? Marko. Ću te pljugu. Nemoj mi reći da pušiš. Da. Barim. I narkomančin. Da, mogu da ostanem kad hoćeš. A, jel, ajo si vi sad. Kako to miš sad? Pa sad. Sad? Sad. Nema problema. Vidi ovako. Evo ti ova pakla. Ja neću kupujem novu. Zapitao sam ti broj. Ti me zove da vidiš da li kriziram. Ajde, vidimo se. Koji lik? Šta ćemo s Lukom? Pa znaš kako to jedno ti isto dosadi. A vi ste... Ja samo gledam, ja sam ono podrška. Neka, Majo, moram priznati, imate impresivan rezime. Pa moj outfit je u skladu sa mojim outletom, groovy. Dobro, dobro. Kažete mi, kako vi ste napravili USP za naše kompjutere? Pa, korporativno, u skladu sa framingom i fokusingom. Ja ovoliku gomelu gluposti u životu nisam čula. Nije nezanimljivo. Vidjet ćemo, jeste vi pohađali pači u školu? Nisam. Treba ulađi. Tišina, šta vi znate o GeForce-u? Pa, on je korporativno, framing moj groovy. Gospode Bože, da li vi znate šta je kućište kompjutera? Znam te kućice da je živi kompjuter. Sve bolje od boljega. A što ste vi do sada prodavali? Sve uglavnom korporativno. Bože, devojko, da li mislite da je dovoljno da dođete golih butina i da dobijete posao? Sad je dosta. Ma, izvini, moraš. Šta moraš? Ovo! A! Izvinite, gospodine. Ništa, ništa. Ma kako ništa, udari me, čoveče! Pa preterala si malo. Si videla okice, pa jabuče sa guze. Kad to sve primeti? Periskopi rade da ga zovem sad, a? Si normalna, tek je izašao, možeš malo da ga zalači. Meni pričaš, kad ga povučem za nos ima da bude ko Pinokio. E, mislim, maco, mogla si mu da se iskontrolišeš? U tome fazu nisam mogla, ja osjećam se kao posle dobrog seksa. Ti se uvek osjećaš kao posle dobrog seksa. Šta ćemo sada? Ma nemam pojma, rekao su da sačekao me da ne znam zašto, vratno će da mi se smeju. Dragane, ne mogu da verujem da ti ne reaguješ. Na šta? Na fizički napad i na haltere tu u životu nisam videla. Nija, dobri halteri. Ne misliš valjda da je zaposliš? Pa boga mi, ako prodao onih 100 kompjutera... Kojih 100 kompjutera? Ma znaš, oni gore. Hoćeš li ti oljuštim jabuku? Ne, uopšte ne jedeš vitamine. Kako ne jedeš, Vera? Samo to masno đubre, imaš podočnjake do kolena. Moraš da se hraniš raznovrsnije. Pa Vera, ne smaraj, molim te. Ostaćeš mala bez magnezija. Ali ja sam više od tebe. Više si zato što mi jedeš džigericu, a džigerica je hranljiva, eto zašto si više. Pa meni su ispale kroz prozor iz cigare. Ti pušiš, ne pušiš. Pušiš, pušiš. I možeš da kaže Veri pa da gledaš šta će te pilati. A kako druge? Ne možemo suverenite. Meni trebaju te cigare. A koliko ćeš da platiš za njih? Ja sam mala, nemam para. Mala, pušiš. Ne pušim, čoveče. Ajde da se menjam. Ja tebi cigare, a ti meni bombonjeru sa batom i sekom, šest tegli, evo spoljnu gumu za Warburga, pertle, par pilotne, evo ti ovaj spisak, zgozdani tanjir. Imaš kolica u podrumu. Što su mente? Pomrećemo do izborne tišine. Kako ne daš bombonjeru sa batom i sekom? Pa onaj mali kreten i kretenka. E, ali imaš spoljnu gumu od Warburga? Vera, Mića, kaj se dragička, Maja se zaposlila. Ljudi, zaposlila sam se. Deca, nemoj se isti tada ima šaliti. Pa Mića, samo treba da se dokažem da dobijem posao. Zna sam da ima nešto. Kako se dokažeš? Na to mi je Vera čista formalnost. Da li dobila posao ili nije dobila posao? Pa tako reći jesam. Znači, tako reći nisi. Treba samo da proda 100 kompjutera i posljednje. Koliko? 100. 100? Da, samo treba da nađem neku firmu i da ih nateram da kupe tih 100 kompjutera, pa sam mislila Mićo, tvoja firma treba pa se modernizuje. Pa ne dolazi obzir, mi već imamo kompjutere. Pa da li su iz kamenog doba? Pa za igrice su nam super. Uradit ćeš to za svoje dete. Ej, meni treba neke sitnice, Mićo. I Janje sitnice. Aha.
Aha, maca sad da sam sale za prezentative. Ma ti to ne razumeš, ti što sam korporativna. Kupit će mi auto i to roze kabriole. Ćao. A kuza jabučasta. Korporativno. Kapiraš? Korporativno. Aj, ćao. Korporativno. Skidaš ti neke te cvikere? Samo kad čitam. Korporativno. Korporativno. Dosta više. Ja vam prekinite ako Boga znate. Ej, čao ljudi, treba mi vaša pomoć. Došla mi neka rodbina jednog nema gde da smestim. Ako bi mogo noćas da prespava kod vas, mnogo bi me zadržio. Kako je rodbina? Milosav iz Begajice, mnogo divan čovjek. Ajde, Milosave. Ajde, čovjek, slobodno. Ajde. Ovo je moj Milosav. Iz Begajice, kažeš? Pa kako u Begajici? Dobro. Ne pitam tebe, njega pitam. A kaže ti da je dobro, je li tako, Milosave? Evo, klima glavom. Šta klima glavom? Ništa mi se to kiću baš ne sviđa. Srce si, Veročka, slušaj, ako se slučajno desi, a ne možete da se desi, ali ako se desi da neko traži Milosava, vi kažete da nije tu. Ti spavaš ovde, spavaš tu. Ajde, spava, kiću, šta je tebi? Vidi je! Gasi televizor. Jel te su rešili problem vode u Begajici? Da, nema problema. Hvala Bogu da su vam bar nešto rešili. Jeste vi rod Kići po ženskoj liniji? Da, nema problema. Da sam vas ja možda videla na televiziji, negde u nekoj emisiji Dnevniku i tako nešto. Da, nema problema. Sirija, Damask, glavni grad, pa kad sam bio ja u gimnaziji... Nisam znala da je u Siriji ima Begajice i da tamo imaš rođake, ti nisi normalna. Sad ti počela da trguješ sa ljudima, odmah da si došla da ga odvodiš odavde. Ma neću da ima ništa sa njim, nismo intelektualci, možda čovjek ima eksploziv. Halo? A jesi gladan, Milosave? Hoćeš da jedeš, a, mam? Da. Nema problem. Šta ti je ostavi to? Dobro je. Nije dobro, nego perfektno. E, dakle, milo se da bolje u večeru životu nisam pojela. Ja, svaka čast mi ostane. Ja se pitam nešto, jer tri paradajza... Da, nema problem. Znači, tri. Ja prelazim na arapsku kuhu. I ja isto. Sada ti si vidio kako čovjek sprema ti kad nam zbrljaš ono tvoje. Čekaj, polako, naučit ću. Sve mi objasnio, milo se. E, ovaj ne mogu nikako da rešim. Stavim zagradu, pomnažim, ali me buni ovaj kvadrat i vidi što dobijem. Ti genije, razbiješ matematiku. Vidi sad ovaj problem. Nema problem. Milosave, svaka čast. E, ovo je moja pokojna Mileva. Mnogo sam je volila. Miće je u grob oterao. A, vidiš, evo ga Miće, ovaj ćelavi kokojot. Evo što me sladak, brat. Ajde, vidim. Kako se zove? A? Ovaj sa slike, kako se zove? Ahmet. Stvarno je slagda, znaš da ličite? A, jel imaš njegov broj mobilnog? A? Ahmet mobilni. Nema problem. Evo, ovde imaš malo suvi šljiva, oraka, smokava, da ti se nađu. Ovo ti je moj broj, javi se po negdje. Ovo ti je moja slika, daš Ahmet, upozadi ti broj mobilnog. Ima kod vas tamo more? Kako more, pustinja? Ajde, zakasnit ćemo. Ajde, ajde, svažu, da si čuje, nemoj da me pišeš. Bravo! Ode, Milosa u Evropu. Ode. A što si takav, daj mi te cigare? A gde su papilote, želizne tanjire, jesi našla predmete sa spiska? Pa ništa, nema da vidiš, nema. Onda nema čemu da razgovaramo. Pa tražim Jovanoviću, tražim jo! Ćao! Šta je? Nemoj da zaboraviš da uvališ u mi kompjuter ako misliš da se zaposli. Uvali sama. Vera! Hoću, šta se dereš? Obožavam te, ma! Znam ja tu ljubav.
Ama, Mićo, čoveče, ne dolazi u obzir. Direktore, moramo da idemo u korak sa tehnologijom. Na kompjuterima samo skidate pornografiju. Sigurnosne kamere sam papirno platio, nemamo njih nikako vajdu. Do juče sam izdama stiljava od lovku, a sad ne možeš bez Windowsa. Pa slabo cenite svoje radnike, a i malo nas plaćate. Ma koliko vas cenim, dosta vas i plaćam. Ajde! Vrata! Izvinite. Operacija u toku. Šta je ovo, Miće, s ovim kompjuterima, malo me struja ne uli. Pa sastarili. Ti si izbaksuzirao, zastarili, evo sad svi potrkaš. Da, evo i mene drva. Ha! Ha, baš volim, za kaznu ti ćeš da nabaviš nove kompjutere. Mićo, majstore! Vera, kaži dragička. Janjo, klošarko. Mrš, Đukela. Ručak traješ, a? Ma kada dolazi Krđe, ću se napiti! Šta radiš to, Janjo? Mrš, Đukela. Što, Đukela? Ko ti je ova? Ma dobro, riba, samo malo opičena. Znači, ako prodam tih 100 kompjutera, ja zahtevam njeno mesto korporativno. Ćuti. Naravno, dušo. Dobro, ništa, onda idem ja da radim. Doviđenja, šefe. Ali je debela, kad ćeš reći Dragane da su naši kompjuteri na 165 volti? Što da ih kažem, nek se sama izdaje. Mićo, nabavio si kompjutere po odličnoj ceni svaka čast. Jedva čekam da ih montiraju. Milo mi je zadovoljstvo, gospodine direktore, da pokažem svoju ljubav prema vama i odanost firmi. Sjajno, takvi nam ljudi trebaju. Šta bi ti učinio nekome ko nanosi štetu tvome preduzeću, onako krvnički, mučki? Mom preduzeću? Ovi bi ga rukama zadavio. Odlično, dođi. Da ti pokažem jednu barabu što je snimila naša sigurnosna kamera. Gledaj. Ko je ova baraba što fajta kompjutere pa nas posle drma struja? Pera. Koji Pera? A moj brat blizanac. Doviđenja, gospođo Vera. A gde ste pošli, izdivice? Što se nervirate, prodajte i vi. Ma ne pada mi na pamet. E, tako je, rodo ja. A ste i vi prodali stan onom razbojniku? Gospod Petrović nije razbojnik, on je naš dobrotvor. Ma sram daš bilo. Što? Ovdje ima toliko vlage da ribicama ne sipam vodu u akvarijum. Bolje da napusti kuću prije nego što se sruši sama. Moj dede je ovdje lepio od tapete, ovdje sam se rodila, ovdje ću da umrem. I umrite, ja neću. I gde ćete da živite, baš me zanima. Gospod Petrović je obezbedio smještaj hotelu prije što sagrade stan, i to kakav stan. Džakuzi, klima, sateliti, sponzori, senzori, radar i sve. Jeste potpisali ugovor? Ne, ali nam je dao časnu reč. Jovanović, vi trebali da živite 1000 godina za sve terapije koje su vam potrebne. I gde je lokacija? Deponija, ali kad sagrade kuću, napravit će ekopark. Vi će zdali stan u centru za neku nepostojeću kuću. Nepostojeća, ali sa džakuzijem. Pa kakve džakuzije, šta lupetate? Siguran da nije bila crna. Ma kakva crna, što ne volim crne mačke, još danas petak. Ne, štitor, jel mogu Petroviću da vam poljubim ruku? Može, može, stilaš govara s ovima. Upotrebio sam sve svoje moći, ali neće da popuste naročito na Vera, jel mogu da idem? Ajde, ajde, Vera, tako. Vera, tako znači. A nemoj mi stajati s desne strane, molim te. Sve ćemo mi ovo lepo da srušimo. Dole kockarnica, gore javna kuća, staklo, zlato, mermer, plus gusle, milina. A ako ćemo stvarno da im damo stanove? Šta lupetaš kakve stanove, srpam to sve u kam prikolici gotovo. A nemoj mi stajati s desne strane, eno mačke! Pa ti nećeš više? A lažderaš krmaču, kolika si ima da dobiješ popust na grupne posete? Janjo, dušo, nemoj tako, znaš što je mama rekla. Nemam pojma o čemu. O majinom povišenom apetitu. Šta mi povećano? Apetit? Ništa, dušo, samo ti jedi. Jo, kolika si, ko će ti to oženi tako debelu? On neko bude umeo da cijeni ono što je unutra. Šta unutra, da nisi trudna? A skipa da trudniš, čips. Nisam trudna, Miće, nego se osjećam seksi, frari, voli kad malo ljulja čačkalice.
Kako mislite nema para? Nema, nema para, neću prodajem stan i gotovo. Gospođo, vi stojite na putu progresu. Mi smo vašeg čumeza, ovdje će da nikne mala koncertna dvorana plus kreativna igraonica. I kockarnica i javna kuća. Ne lupaj, ne znam mali detalje projekta. I kockarnica i javna kuća. Petrović, kako ide pregovor? Kako napravite, šta ima? Hoćeš da nas prevari, eto šta. Kakvi, mi ćeš da neko ste novi auto, kabriole, talu, felne, 500 kubika, metalik, čuči. Čuči, ali da bude dvose. Pa dvose nego šta li, gospođa Verane, da šta ti reče, Buco, nov kompjuter? Sa čim kompjuter da glupljamo, nove cipele bi mi dobro došle, plus neka žešća marka, doći ga banali. Dođe ga banali zbog majke, će da budeš takva dronjava. Ti si ne Janja beše, šta bi ti? Da se udam za Luku. Pa kako bez miraza? Pa tačno, nema pa zašto nas ujede. Zajde, zatvorite vrata, bagro jedna! Šta deraš? Vidite šta ste mi napravili? Pa ne bi vam sad prodala stan, pa cukla ovdje! Lako, razmislite, ko žurio vrat sklomio? Pomeri se smesta, pomeri se smesta! E, tako. Pa Vera, kad te molim. Ne! A što, mama? Ne! Žena, što si stisla? Daj da prodamo. Jo, kako ne vidite da u pitanju prevara, dosedi, garderobe, avioni, kamioni, to svi zove džubre. Ostane, ne dam ti nove pričinju bagadežima, pa makar crkla. Ljudi, nema teorije, šta da radimo? To je rok, nemoj. Šta je normalno, pa da li obijam zbog budale? Kako ne popušta? Sve smo pokušali, molili, kumili, pretili. Rokljive oči, rokljive oči. Rokljive. Nešto moje, da nije ona možda rođena 13. na mali utorak. Jeste, 13. na mali utorak, otko znaš? Osetim, pa čoveče, nećete valjda sada odustane. Ma kako odustajanje ni govor? Šta se vas zove dumunđavate? Miću ulazi unutra, čuš šta ti govor? Nema odmah, nego brzo! Neću da prodajem stan Petrovića, jeste razumeli? Biće nešto, biće nešto. Povuci se za uvo, povuci se za uvo. E tako. Evo, vidiš, no stvarno čao. Šta ti kažeš, Miće? Pa veliko. O tome ja pičam sve vreme, a Maja dupe ti ko karte sveta. E, jebi ga, jedno, to što niko ne obraća pažnju na mene. Pa nije meni žao da jedeš, ali smanji malo, sva si se pretvorila u guzicu. Ma boli mi bruvo, gde će vi kreteni? Jel ovde? Jeste, pa gde ćemo? Pa na prvi, Petrović rekao da su iznad ovih problematičnih. Ovde su ovih problematičnih. Gde ste vi pošli? Radimo, gospođo. Šta radite? Džumbus. Takav džumbus. Evo ovako, prvo ćemo kockice, pa Viktore, pa na male goliće, a onda ćemo da duvamo. Je li vero, šta će da duju? Kuku meni. Jel vidiš ovo? Vidim. Jel ti se jasno šta se duva? Jeste, fuba. Nisu normalni. Noće da nas izlude, da nas nateraju da prodamo stan, oni su isterivači stanara, neće uspeti balamanci, jel tako? Pitam, jel tako? Šta je tako? Znaš, Vera, u životu postoji... E, dosta mogu te slušam. Izvijete, gospodo, trening ovde kod vas. Kakav trening? Waterpolo. Kakav waterpolo? A da, da, rekli su gore. Šta će da igra i waterpolo? Kako da nemaju bazen? Neće nas vala istereti, ne bile ja vero. Jau! Šta je bilo? Pogledajmo u kupatilo! Čekaj, sagradili bazen. Ovdje gledam trening. Niću, šta je ovo? Izgleda bušilica. Gde? Ovi gore. Pa što čekaš brzo na hodnik, pati osigurače. Evo, evo. Požuri, probiši mi uši. Ah, pa čupat ću sve osigurače. Oni meni da vi lene noću po kući, ne može čovjek da spava od njih. Vera, šta je bilo šta urlate? Me uključili bušilicu, hoće da nas isteruju, poslali se Miću na hodnik da iščupa osigurače. A, evo ga, bravo, Mića. Ajde, šta ćeš sad, Petroviću, idiote? Vera, počupo sam sve osigura. A, lali je, Vera. Profesionalci. Izgleda imaju agregat. Jeste se umarili? Ja sam celo učeo. Čeko, lala. Ajde mi sad lepo u kući, glasite nešto, pa ćemo posle sve ispočeti. Nećete, gde ste pošli? Moramo malo da se odmorimo, gospođo. Imamo i mi dušu. Gore. Ne možete da spavate, vidite, ova će pesma stalo ovako, završi se ponovo, završi se ponovo. Bolje se vi lepo pakujte. Pa neće ti mi sudite sa malo waterpola, futbola i burgijanja, nigde mi ne idemo. Dobro, gospođo, ali da znate, niko nije izdržao dulje od 3 dana. Idem ja da se istuširam, vedite mene brzo. Što sad rade? Seku drva motornom testerom. Stoka jedna. Čuti, pa su prestali da bacaju petarde u hodnik. Vera, nema ničega u frižideru, ona im ostavlja sve strpu u sebe. Dobro. Ma je u fazi kad jede malo više. Malo više, Kiće, ona ništa ne ostavlja za sobom. Kako si se da mi porastu s takvu ishranu? Ne možeš tako da je vređaš, to mora delikatnije kako da se delikatnije? Kaže... Pa na primjer da kaže da izgleda sveže. Sveže, jel? Sveže! Dobro, idem da joj kažem da izgleda sveže kao svinja. Da se nisi usudila! E, ti vidiš ko je Janja idiot? Vidim. A kako ti ja danas izgledam? Ti izuzetno sveže.
Pa ja došao ti pomognem, a ti me vređaš, ja, Kićo. Čekaj, potpuno mi izludeli ovi isterivači stanara. Ajde, pomozi, Kićo. Sa srce si me ujela. Izvini, molim. Dobro. Znači, znamo da je Petrović sujeveran i pokvaren. Jeste. Imam rešenje. Vredi. Kako ne vredi? Moju drugu svekrvu je to oteralo u grob. A i ona je bila sujeverna i pokvarena. Kako ide, će skoro da izlaze? Biće, biće, krenuli smo lagano, pa sad zagrevamo. Koliko će da potraje to? Koliko mora, ali kad jednom izađe, neće se vratiti. Oguraj to, malo. Čale, daj 100 evra za hamburger. Kakav hamburger danas se postoji? Vidi ovo, gospođo, šta dajete mi tamo? Premeravam nešto. Šta premeravaš, majke? Ja sam iz arheološkog zavoda, kažu ima ovde ispod neko rimsko groblje. Kakvo groblje? Rimsko, rimsko. Kako rimsko, ne razumem? Pa nije obično, kažu saranjivali ovde neke ubice, lopove, razbojnike. Nije valjda. Sad se žale stanari kao pojavljuje se nešto. Što je ovo? Šta se pojavljuje? Ma gluposti, mada činjenica da je bilo 2 samoubistva i 3 ubistva u poslednjih 5 godina od kad se kao nešto pojavljuje. Što je ovo, 2 samoubistva, 3 ubistva? Evo, na primjer, umro neki Jovanović iz Čista mira i sad se kao pojavljuje. Ko se pojavljuje? Jovanović, jedan mali ćelavi debeli. Ima ovako, ko su se sve oko? Aha, gdje jesni. Gdje je stan? Mi smo kupili stan od njega. A, on mrtav godinama, stalno od njega neko kupuje stan. Ej, izvini, moram nešto iza. Šta je bilo, ćale? Šta mi se slošilo? Stvarno ne razumem da vi ne znate ni jednu reč na latinskom. Pa nismo učili u školi. Pa ja sam danas sve zaboravio. Meni je ovo bez veze. Mjesto da sedim u dvosedu i razmišljam o tome kako da smesim Petroviću. Daj me. Ne može. Setila sam šta? Se. Pa jednu reč na latinsku. Ne znam, otkud znam. Noću, noću me znam. Pa ima nešto noću, miševi mačke, ne znam šta je. Miševi mačke, ovdje je bilo rimsko groblje. Pa rimsko groblje, šta ima veze? Ma ne prodajem stan. Gospođe, samo da vas pitam, da li ste imali vi neka zagrobna iskustva? Kakva zagrobna iskustva? Pa ono, duhovi, znate. Ma nemojte vi sad, molim. Kako mislite i ja? Pa ovde svi nešto lupetaju, kao pojavljuju se rimske duhovi, ne znaju srpske, ali znaju latinski, pišu nešto po zidovima. Pa se ovde svašto događa, pogotovo od onog slučaja sa Jovanovićem. Sa Jovanovićem, šta je bilo sa Jovanovićem? Pa pustite sada to, neka mu je laka crna zemlja. Moram spremam ručak. Ženo, kolika si, ne možeš da staneš u ogledalo Pućić. Neće, neće. Ja ti kažem, napravila si se u kravo ti kako hoćeš. Sve ti to ide u grudi, Seko. Znaš kako je Pamela Anderson krkala, krkala, pa pogledaj sad. Jo, krmačo. E sad ću te razbijem. Šta je sad? Kako sad vrišti? A, tu ste. A! Šta vam je, kako ste? Onako, kako ste vi? Živ nisam, džakuzija, da se dokopam. Kako niste živi, vi se šalite? Pa ja sam mrtav ozbiljan. Mrtav? Bio sam uva bez glave, sad se osjećam kao ceo čovek. Bio sam se zakopao između 4 zida, sad sam ustao iz mrtvih, pa sam došao da kažem veliko hvala. Hvala Petroviću što ste me vratili iz mrtvih. A! I baš ne znate više ni jednu reč na latinskom. Pa ne znamo, bre, Vera, ne znamo. Dobro da sam se i ove setila. E, to u školi sigurno nisi učila. Gospođa Vera, ima, ima. Šta ima? Ona kuća duhova, ono rimskog grobnice da radi, video sam Jovanovića. Pa kog Jovanovića? U kojoj nogi? Pa nemoguće, to je baš ovo Brazilija. Ja sam profesionalac, psiholog, 2-3 elektrošoka, ode sve. Znači, mislite, od toga nema ništa? Ma naravno, to se vaš vum poigrava sa vama. A, ne? Moguće, nisam o tome razmišljao. A, ne, vidite mi ovo! Nema ništa, čoveče, vaš um radi, radi, radi. Nema ništa, nema ništa, nema. Ove, kunilingu! Vera, kakav sam bio, a? Evo. Isti on. Dodaj mu brkove, ali ko Hitleru. Koje ste vide, Čurlija? Što? Stvarno nema smisla, čovjek je na mjeru rukovodilac. Pa šta fali, nek vidi šta zaposleni misle o njemu. Evo, mi ću pogledaj. Šta viš da mu dodam i vampirske zube? Obavezno. Bolje razmišljajte o tome kako da unapredimo firmu. Momci, danas imate zadatak da... Šta je ovo, mi ću... Koje? Šta, koje? Da ovo daj vam... Ja, sram te bilo, ismevaš, praviš majmuna od mene. Nisam ja, oni su. Mić, o čemu se radi? Šta pričaš, čoče, šta? Ali on se pravi, vi ste crteni, on se pravite ludi. Ja sam ovde jedino, ti praviš lud, Mić. Jao, koji si ti, idiot, Mić? Pa ne razumem zašto. Dobar dan, sam slobodno. Jeste, jeste, izvolite. Ja sam Maja, poslala me Maca. A Maca vas poslala, vrlo zanimljivo, vi ste peta. Kako to mislite peta? Nije bitno, izvolite, sedite. Šta vas muči? U kom smislu šta me muči? Pa u psihološkom, obično kad neko dođe kod psihologa ima nekih problema. O čemu ste želeli da pričamo? Pa ovako, jeste oženjeni? Nisam, jel to bitno? Pa kako nije bitno, vam rekla Maca, meni to kod psihologa je najvažnije. Jel učiš? Učim. Dobro, dobro, samo uči. Dobro, izađi.
Znaš da možeš da naguraš 90 poena? Znam, izađi napolje. Dobro. Si ugasila mobil? Jesam, ugasila sam ga, izađi napolje. Dobro, izlazi mi. E, Luka, da vidiš šta mi radi, rasturi me. Je Luči? Ma poludeću od tog njenog primnog, poludeću. O čemu ovo pričali? Pa o tome kako sam sreo ljubav svog života. Ajde, ajde, vi sam pričali. Prvo, ako idem ja ulicom, pa mi se onda pripiški, uđem u neki čudan bar, kad tamo nijednog muškarca, žena, sve lepša od lepše. Za šankom stoji ona, ima oko 3 metra. Mora da nabije 90 poena, vi pričajte, samo da nešto radi. Kada me videla, nisam ni zdravo stigao da je kažem, već mi gurnula jezik u grlo. Evo, tu mi stoji. Mića, smiri se, šta ti je mala šala? Samo će me žito smiriti na tvojoj sakrani laki, samo žito. Jeli bando, jel radite ili znečite? Gde vam je ona četka? Evo, ide četka. Ajde, skidaj me u peru time da me četkaš do kraja godine za onome muni... A! Šta radiš, čoveče? Vidi kako me zakrmaš, vidi laki šta mi ona radi. Pa sad si Mića stvarno pretero. Laki, zadavit ću te. Dakle, Mićo, ti stvarno nemaš smisla za humor. Kiću, poludeću od ove dece. Ovo je njen prijemni, to je poslednji ekser u mom mrtvačkom sanduku. Nema kraja. Krinici, slepa creva, lomovi, ćao. Gde si, Judo, gde si dušo prodana? Šta ti prevera? Šta, šta mi arčiš pare na psihologi amatere pored rođene majke vrhunskog profesionalca? Da, zbog tebe ili psihologa? O čemu ste pričali? Je li bila hipnoza? Je li bila regresija? Uglavnom smo pričali o detinstvu. Čovjek ne mogu da veruje. Kad je čuo da mi je majka psiholog, šlogirao se. I šta to on ima što ja nemam? Šta ima? Pa kao prvo mnogo dobar frajer, kao drugo pušta lepu muziku, kod tebe je stalno buka. Pa ti praviš buku. Kao treće namješta ti je razvrcan. Pa vas dve ste skakale po njemu do vaše 15. godine. Daješ pare 100 evra na psihologe da olajavaš majku. Sram te bilo kad te bude rastavio. Ja te sastavljati neću! Neće da komunicira s tobom do disciplinske, ali kaže da ove ugovore i profakture zavedeš i pošalješ. A naravno da ću da zavedem, kad zavedem poslaću. A si pogrešio datum. Evo i ovde, evo i ovde, evo i ovde. On je zvuda stavio 18.1. sedja 18.2. Pa ti dodaj jednu crtu da bude drugi. Pa naravno da ću da dodam. Da nije mene odavan, bi završio na robiji. Ama čoveče, na robiju ćeš da me oteraš! Ja sam to namjeru radio zbog poreskog antidatirao mjesec dana, razumeš? Pa ja sam imao najbolju namjeru, ne znam šta sad da radim. Kako šta da radiš? Ujutru da sačekaš poštar ispred poštara i kad krene da raznosi pošiljke i da mu otmeš profakture i ugovore. Ne razumem kako da mu otmeš. Ma na silu ti, jasno? Jasno. Vera, šta ću ja da jedem? Ti to je psihologa. Što si tako imam probleme iz djetinjstva? 2-3 puta sam te zaključala u plakar, to je tebi problem. A što si Anja stajala na vruću ringlu? Zato sada uči, napravila sam od nje čoveka i uopšte ne vidim ni jedan jedini razlog da ti ideš kod njega. A ne mogu da spavam noćima? Te lupim 2-3 šamara, spavala bi ko jagnje. Sad ovo moram da mu ispričam. Činkarošu! Ja, Vera, da znaš šta mi se danas desilo na poslu? Uopšte me ne zanima. A šta tebe zanima, pomaga, ako Boga znaš. Nema tebi pomoći. Kolega, laže ko pas! Ona ima Mihauzenov sindrom! Jeste čuli? Pa kaže vam, nije normalna. Dobro, sutra je danica. Šta da obučem? Nemojte ga slušajte, kolega! To je džubre, debelo i klempavo! Ma ko bre klempav? Direktore, presreo sam ga. Ma nemoj mi reći, bravo Mić! Od svih postora, meni mora da zapadne najveći i najjači. Jesi mu oto ugovor i prefakture? Jesam, evo. Daj, daj! I naš logo, direktore, izvolite. Pa idiota jedan, oteo si mu rođendansku čestitku za onog Amerikanca. Happy birthday, moj potpis. Ma ne, pa ti ovo meni namjerno radiš, pa ti hoćeš da mu propadaš. Ma ko je sad? Ko je sad? Halo? A ti si dušo? Ne, nisam stigao da razgovaram s njim, spavao je i... Pa naravno ću da mu kažem da treba da uči. Pa i ja sam polagao 10 puta kod isto. Dobro, u redu. Kao da ja pečem šestice, pa sad samo tako izvadim jednu. A i taj profesor nije normalan čovjek, ubi mi dete! Vidite, gospodine direktore, ako bi ja uspeo da obradim tog profesora, pa vaš sin položi, da li bi vi meni sve oprostili? Što oprostio čoveče, u ruku bi te ljubio. Luči, Anja? Da. Pa gladna? Nemam pojma, ne pitaš da sam ja gladna. Pa nemaš ti prijemni nego ona.
Evo, sve mamu ću morati da obavesti psihologa, samo paci, sad idem na tretman kod njega. E, izgledaš kod imaš mušteriju na štajge, ne tretman kod psihologa. Izgledaš kod imaš mušteriju na štajge, ne tretman kod psihologa, šta radiš to? Pa zapisujem, moramo svemu da ga obavestim, ćao. U, skotino jedna. Je slobodno, profesor. Da, izvolite. Vidite, u stvari kako ste? Dobro sam, u čemu se radi? Imam jedan delikatan problem. Delikatan? Ma ne, sin mog direktora, divno dete, uči, ubi se od učenja, nikako da položi kod vas, pa se majka propila, ne trezni se žena. Treba da odvedete ženu kod lekara. Pa znam da treba, ali neće, pa sam mislio nekako da pomognemo. Da pomognete vi? Ma ne, ja vi. Ja, kako mislite ja? Pa moj direktor želi da uloži u prosvetu. Bravo, u kom smislu? Finansijskom. Pa pošto ste vi predstavnik prosvete, želi da uloži u vas. Marš napolje. A nemojte tako. Hoćete da pozovem policiju? Ne, da vam poslam. Hoćemo li? Samo vi počnete, ja sam spremna. Dobro. Kako se osjećate? Ne razumem. Pitam kako se osjećate danas. U kom smislu? Majo, priberite se, postavljam vrlo jednostavno pitanje. Kako se osjećate? A, pa hvala na pitanju, super. Pa što ste onda došli? Pa poslala me maca. Što vas je poslala? Pa zato što me mama maltretira, sestra mi je pijanica, tate narkoman. Sve sam čula, sram te bilo, laže ko pas, kolega, džubre, jedno debelo iskomplicirano! Bio sam kod profesora, gospodine direktore, učinio sam sve što je u moje moći, molio, pretio, kumio, mitio, ne vredi, tvrdje. S kim to pričaš, Mića? Pa podnosim izveštaj direktora, ne smem da uđem. Pa nije on tu. Kako nije? Pa otišao čovjek ući, evo pogledaj, nema nikoga. Au, izgleda da je zaboravio poklon za ženu. Idem ja da je odnesem. Ne, ja ću. Trči, ovca, trči. Koleginice, molim vas, smirite se! A što da se smirim? Jer se vi bojite žena. Ja se bojim žene, otkud vam to? Da, pričajte mi nešto o vašoj majci. Vero! Mama ko mama. Da li vam je čitala pred spavanje kad ste bili mali? Ne, nije mi čitala. A nije, otkad masturbirate? Molim? I onda je ona dala najveće parče torte tati. Ma nije moguće. Jeste, to je bila moja rođendanska torta. I mama je bila moja. Mrzim tatu. Ubio bih tatu, ubiću tatu. Vera, ti si genij, potpuno si ga razvalila. To je samo zagrevanje, ću da ga oderem u ludnicu. Ma ne me molim te. Ma nije meni teško, samo reci. Ma pusti ga. Dobro, kolega. Kolega. A? Moja vizit karta. Jao, hvala, vi ste moj spasilac. A što ja da je nosim? Zato što me prošli put gađala kad sam joj nosila jabuke, a plus i otac. Izgleda sam ja i otac i majka. Zdravo svima. Vera, jel se sjećate kada sam vam pričao kako sam u krajnje sumnjivom lokalu naletao na lepoticu? Čime ste naleteli? Kolima? Čuti, jel to ona 3 metra? Jeste, ona je tu. Hoću da ju poznate. Uđi ljubavi. To je Dragana. Ovo mi Jovanoviću svaka čast. A pogledajte noge, vidi noge, vidi noge, pogledajte, pokaži noge, da. Desetka. Ti znaš šta je desetka, čuti. Nije ništa, a sad rudi. Idemo, profil, profil. Gledaj, a? Šta si zbuljec, šlogir, čime se ti dušo baviš? Čime god da se bavi, mora da je uspešna. Ej, čuti. Sa takvim nogama sigurno koračati krupnim koracima kroz život. Jovanoviću, jeste izlečili onaj herpes? Šta lažeš, Mićo, nemam herpes, laže, Mićo, nemam herpes. Ma lako ćemo za herpes, gde dole? Evo tamo, desno ti je svetlo, da. Mišu, upozoram te, pazi što radiš, ona je moja devojka. Kako je devojka, to neka prostitutka, samo da mi nešto ne mazne. Neće da mazne. Što lažeš da onaj herpes? Ajde, što lažeš za herpes? Izvinite, samo da uzmem nešto. O! Jao. Muško. Staj, da neće da se biješ. Neću. Onda ću ja da te bijem. A što? Zinu si na moj devoj. Jovanoviću, dođete nešto da... Šta je bilo? Ništa, samo nešto da vam kažem. Slušajte, Muško ću sad da vam kažem. Morate da shvatite krajnje ozbiljno. Jasno. Život vam je ugrožen. Jasno. Morate da se povučete i devojko da prepustite Mići. Dogovoreno. Pa se vas dvoje domođavate. Ma ništa, ja sam samo rekla da devojka nije za njega, nego baš za tebe. Ja sam uvijek volio snažne ženske. Zato sam Miću i povlačim. Ona je mnogo snažna za mene. Samo da ti kažem, ona je puna iznenađenja. Spreman sam da se iznenadim. Evo, ja sam gotova. Šta se dešava? Ništa. Dobre, duša, ja sam razmislio, mi nismo jedno za drugo. Da, niste vi jedno za drugo. Ti i Mićo ste jedno za drugo. Tako je. A pa to su novosti, stvarno to misliš? Stvarno.
Vreme je da upoznate pravog muškara. E, pravi muškarac za vas je Mića. Opa, to je vrlo uzbudljivo. Da, bit će uzbudljivo. Jeste li za jedno pićanjce iza ćoška? Što da ne, Mića? Što da ne? Kako mu se žena iznenadila kad je videla poklon. Mora se priznati da direktor ima ugusa, mada bi taj crveni korset bi mnogo lepše stajao. No, hoće li ja da biti crveni korset? Pa naravno, još nešto. Ja se vidjela kako su nas gledali dok smo išli ulicama. Zavideti. Celog života. A sad ne reci nešto o sebi. Pa manje više sve se vidi sem jedne stvari. A to je? Polako. Polako. Izvini, samo trenutak moram da odem do toaleta. Pa nije kod kuće kad vam kažem. Vi, gospođo, slobodno možete spremiti crninu. Što? Kako što? Aj što me je crtao, aj što mi je natovario poresku policiju na vrat, aj što moj sin više nikad neće da položi taj ispit, ali kud mojoj ženi da odnese korset koji sam spremio za švalerku? Ako misli da gubite u mojoj kući, ću odmah zvati policiju. Pa dobro, onda ništa, ali mogu da ga sačekam ovde? Eto, u redu. Može jedna kafica? Može. Malo mlekca? Malo. Dobro, stiže. Slobodno. Draganica, zlato, pogrešila si, ovo je muški. Nisam pogrešila. Hoću nešto da ti pokažem. Pa ajde, kad si toliko navalila, šta to? Ovo. Ja, Kiću, uživam, odmaram. Ovi mi se rekla sam na nekom seminaru u Smederu, ja zbrisila na Zlatibor. Šta? Pa mogu ja malo odmorim dušu. Dvokrevetna soba, nema jednokrevetne. Znači, bit će mesta i za mene? Ne, sve prebukirano, zavisite. Alo, dvokrevetno kod tebe? Ju, otkud ja mislim u ti u Beogradu? Ma nemoj ti da se izležavaš na Zlatibore, ja da smrdim u Beogradu. To moš Miću da ložiš, a Kiće nije ovca. Pa mogu ja malo odmorim mozak. Pa za ovde ti nije potreban mozak. Pa znaš ti, Vera, šta sve jedna zrela žena ovde može da uradi? Aj na noge, šta se tu pručila, crko gladna. Mogu je ovo pače? Uzmi, uzmi, a meni ostaju rebarci. Sam znala da u kafiću ima jagnjetine. Cipu nema, samo na Zlatibaru. A znaš da me grize savest? To. A ovde žderim, oni me sigurno gladuju. Ma ne se kire, mi će brinu njima. Ja, mi će na pola sata kjera ne bi ostavio. Moram da ih zovem. Niko se ne javlja. Pa zove Maju na mobilni. Pa. E, Maja, mama ovde. Ima mučnice na ovom seminaru, dosadno Smederevo. Ma brzo će, mama. Ma ima da napravim tonu palačinke. Ljubim te. Ajde, Malo mi sumnjiva. Što? Mnogo ljubazna. Šta kažu, je li te napala? Ma, ja ne pamtim kad je bila ovako ljubazna. Jeste sigurno da si s njom pričala? Ma da, ona sedi u Smederevu, misle se mi smaramo kod kuće. A mi palimo na Zlatibore, mi ću svaka ti čas. Ma lako mu je kad je džabe. Ko kaže da je džabe? Hotel ne može da plati firmi pa da naje smešte. Kod vas povede, ušit ćete mi pojesti. Rekao si da ne može da nas ostaviš same kao šator, zapalit ćemo kuću. Dobro, dobro, samo da nas Vera ne provali. Bez veze, ženo, plati sol. Što da plaće kod tebe ima prazak? Jes, treba da nas uvate pa da pukne bruka. A šta nas boli uvati ili zagovara recepcionera? Kako da ga zagovara? Popali ga, mamo, što se foriraš. Izvinite. Izvolite, mogu da pognem. Ma ništa, sam se htjela da kažem da je baš lepo ovde na Zlatiboru. Šetate? Da, šetam. A gde? Tu malo oko spomenika, oko jezera. Šetnja, gledajte. Samo šetnja. Izvinite da diskrecije, vi ste oženjeni. Hvala na pitanju, ja sam udovac. A, udovac, vrlo zanimljivo. Boli vas vrat? Da, malo se sukočim. Da se gledamo da ja mogu da vas otkočim. Stvarno, kako? Masaža, samo 50 evra. Šta 50 evra? Tretman, fullova. Moram ja do sobe. Evo stižem i ja, samo da zagrajem ruke malo. Halo, Vaso, imam neku tezgu, bit će love večera. Stavi kaljar i breša iz 2 u 1, 50 evra. Šta ima da me masira? Znala sam da će ovako bude čim sa tebe videla. Ustaj, šta se valjaš? Nema šanse, sestra, seknulo me. Pomagaj ako Boga znaš.
Dobar dan. Miće Milićević, jedna trokrevet. A, vi ste iz Euroblasta? Jeste, kompenzacija. Već vas čekamo, dobrodošli. Soba 554, doručak je od 7 do 9, ručak od 12 do 4, a večere kad stignete. Ajde, da ću požuriti. Brže bre malo. Odmah. To su vam ćerke? Jeste, Maja i Anja, jel to sve? Pa sad, ako imate neke posebne želje, samo recite. U kom smislu? U svakom. Znate, ja sam razveden, pa eventualno, ali samo diskretno zbog dece. Ne vrnite mi na Zlatiboru, živimo od diskrecije. Mićo, koji reče da je broj? 554. Evo ga 550. 551, ovo nije. Evo ga 554. 554. I glupačo. Evo ga, otvaram, ajde. Pa, plan je sledeći. Ostavljamo stvari i odmah šetnje po Zlatiboru. Kako šetnje se prvo tušira? Ja ću bila spavam. Ti misliš da će on stvarno da dođe? Nego šta će čovjek profesionalac? Šta će mi raditi? Razne stvari, on ti je zlatiborski jastreb. Kakav je to tretman fulfulova? I mene zanima, mogu ti reći. Bože moj, došla sam ovde dušu da odmarim, sad čekam žigola sa top. Pa kad si ga palila, kao masiraš vrat. Ja ću reći da sam se predomislila. A nemoj si luda, bolje ga pita, jel daje popust ako se prijavimo grupno? Ma kako ćeš ti tako ukočena? Pa popustilo me malo. Ovo moj kre. Niko ne mogu. A zašto tvoj? Signo. A ti si krmača. Vidiš što mi je rekla? Da je krmača. Uradio kupatilo. Pa zašto? Zato što će sada onda dođi ima da zove policiju kad vidi da te šverce. Mogu da gledam. Pa šta ima da gledaš? Pusti kad ti govorim. Ko je? Masaža. Vi ste? Ja po dogovoru zagrejao sam ruke. Da, ali bi je danas prošao me vrat. Moje. Masaža, ja malo poranio. Sad jasno što se Vera razvala. Jest. Mićo. Mićo! Pa hrčeš! A, dobro. Kićo! Kićo! A? Ti čuješ ovo? Koje? Hrkanje! Čujem. E, zato sam se razvela. Pametno. Da, izvolite. Ne, nema mesta, verujte. Nema mesta, sve je puno. Jedino nešto od 15. marta. Da. A šta biste vi? A kakav apartman? U redu. A na koje ime? Ja ne znam što ti ljutiš, stvarno mislim. Ma mi se obraćaš, molim te. Ne znam ni što sam dolazila. Deca mi tamo gladuju, ja ovde puzim po hotelu. E sad bi se najradije spakovala i otišla za Beograd. Samo da mene boli kičma. Ajde. E, Majo, dušo, kako si? Pa super, Vera, kako si ti? Ma radim po ceo dana, gde si? Ma u biblioteci, gde bi bila? Dušo, Majo, u biblioteci. Evo vam onaj kreten daje nešto da jedete. Dobro, ljubavi moja. Ajde, pozdravi Anju. Dobro, prošetamo. Ne pa da mi na pamet popijem kafu, idem da se izvrnem. Boga mi, ja ću malo da uvatim svežeg vazduha.
A recepcija, izvolite. Molim vas jednu masažu za sobu 555. A vi ste se, znači, predomislili, gospođo? Pa, da vidite, jesam. Aha, aha. Doći će jedan moj kolega specijalista. Kad? Brzo, vrlo brzo, budite spremni. Uživajte. Usumiće obran s recepcije ovdje, zove zbog onog našeg dogovora. Znate ono oko diskrecije? A, da. Šta ima? Pređite odmah u sobu 555. Tamo vas čeka jedna raskošna gospođa. Samo pokucajte na vrata i recite masaža. Kad završite, uzmite 50 evra koje ćete doneti meni. A mi ćemo se naknadno raskusurati. Dogovoreno? Dogovoreno. Sa srećom. Ne. Ajde, zađite napolje. Što? A niste došli na Zlatibor da smrdite po sobi. Ajde na vazduh, tutanj. Pa magarčina sam ti 100 puta objašnjavala integrale. Mato, sačekaj još 2-3 dana. Aj, beži. Aj, nemoj se nerviraš, ćao. Luka dobio kec iz matematike. Mato, izgleda trudno. Masaža. Evo. Pa mi će, tek smo došli. Moramo pod hitnom pakuj stvari. Pa šta ćemo sad u Beogradu? Javim mi direktor, imam važan sastanak. Pa samo ti idi, mi ćemo da ostanemo. Ne dolazi u obzir. Ženo, shvati, neću za Beograd. Hoćeš, hoćeš, spakovala sam ti. Ma da ostanemo još neki dan, viš kako je lepo. Malo šetamo, možemo da naručimo masažu. Zbog masaža i bežimo. Što? Objasnit ću ti usput, ne mogu sad, još sam u šoku, ajde. Nemoj nešto da zaboravite. Sad, u autobus. Pomeri se, čoveče, vidi. Ja. Ćemo mi ovde ne pušimo. Blago vam. Dokle ćeš da živiš u kavezu s hijenama i lešinarima? Pa nije mi lako, šta je? Si videla nekada u čituljama da izađe slika nekoga bez porodice koga niko ne želi? Pa valjda nema ko da im da oglas. Nije tačno, nego ljudi bez porodice ređe umiru. Nije moguće. Moguće, znaš zašto? Zašto? Zato što nema ko u grob da ih otera. Otkud ti da radiš za policiju? Zamisli, ovaj njihov psiholog se obesio po mene zvali. Hoćeš da radiš s kriminalcima? Ne. Ja onako ću da testiram ove što hoće da se zaposle, da rade u policiji. Ćao, tetka Vera, ćao, Kićo. Bravo, Bile. Bravo. Gde si, Majo? Evo me. Gde je Anja? U biblioteci. Gde? U biblioteci, sprema prijemni. Svašta. Slušaj, Ljubo, moraš nešto mi učiniš. E, Maco, nemam kinte, potpuno sam presušila. Ma nije to, dao mi Ćale pare da mu platim porez. Ja krenem bulevarom i ugledam ovu izlogu. Čoveče, koji je ovo red? Revival 70-ih, je odlepila sam, morala sam da ga kupim. Čekaj, bre, malo, Ćale, to nisi platila porez. Pa kome je krivka mi daje toliko love? Ma smišćemo neku budalaštinu tipa opljačkali me narkomani. E, to ti glupo. Znam, zato ovo mora da stoji kod tebe dok se prašina ne slegne. Ej, nešto kod mene ja mesta, možemo kod Miću plakar. E, ali, Majo, molim te da ga čuvaš ono. Ej, Maco, nemoj me nerviraš. Jao. Jao! Šta se dereš, idiote? Vera, nema više našeg auta. Kako nema? Šta si uradio s autom, idiote? Prvo, nemoj da vičeš na mene, kao drugo, nisam ja kriv. Čovek me nalete na mene i rastavi mi auto. Onda je izletelo na kravi, iz kola je počelo da viče na mene. Koja krava počela viče? Ona što se vozila s tim konjem, ja sam rekao da ću da i tužim. Šta je bilo, Mićo? Samo sam malo poroledio glavu. Ne pitam te to, šta je bilo s autom? Izgleda ko zgužava na kesu. Jao, čovek. Znači, mi sad nijemo auto? Ne. Znači, sad smo se ono kao socijalno dno, pešaci. Pa, naplatit ćemo do osiguranja. Pa kakvog osiguranja, izvučit ćeš pare u trećoj inkarnaciji? Pa nemoj to da me se prenemažeš, tako ti treba kad nisi teo meni daš auto. Znači, vi ste novi psiholog? Ja sam. A stari nam se obesio? Šta ćete, načelniče, čula sam. Imate li dece? Ćerkice dve, Janja i Maja. E, lepo. Ja imam sina Jedinca. U, divno. Kako da ne?
Kada se rodio, ispucali smo pola magacina u vazduh, a danas bih najradije pukao samo jedan metak. Sebi u glavu. Ma nemojte u glavu, a što? Lenčuga je jedna propu u školi, propu na zanatu, jednom riječu propu u celini. I šta ćete sad? Pa da ga zapustim u policiju, što da ne. Ili čak da ga upišem na policijsku akademiju, pa to je danas popularno. O, odlično, pa to jeste perspektiva. Pa jeste, kako da ne, samo i ustav da mu se proceni psihološki profil. Znate, on je malo... ima bubice. A, ima bubice, pa daj će da ga vidimo. Ko je sad? Dobar dan. Dobar dan, otkud vi? Pa ja došla da malo porazgovaramo. Čemu da razgovaramo? Vi ste udarili moj auto, policija napravila zapisnik, gotovo stvar. Smirite se, moramo malo da se dogovorimo. Evo, trenutak. Halo, Dušo, da, evo, baš sad ulazim u Vršac. Jeste, da, sama sam. Ajde, ljubim te. Gde ulazimo? Kakav Vršac, šta priča? Znate šta, moj muž je jako ljubomoran. On najšte vozi. Ma šta vam pada na pamet? Dadak, pa kažem ti, ulazim u Vršac, kakav jeste? Kakav Vršac? Da, baš sam mislila na tebe. Jao, što si bezobrazan. Ajde, ljubim te. Znate šta, u ovom zapisniku sa sudara piše da je vozio izvesni, dobro zvaćemo ga Mali Đokica. E sad, pošto moj muž treba da plati štetu, on će se sigurno čuditi i ko je sad taj muškarac, pa sam ja mislila da vi preuzmete odgovornost. Ali vi ste udarili moj auto, kakva odgovornost, šta priča? Ma šta vam je, to je formalnost, mislim, nema zapisnika, nema ničeg, ja vam platim odštetu i to. Ne dolazi obzir, ja sam legalista, mora sve po zakonu. E pa dobro, mislim, da se mi sad ne bismo ovde ubeđivali, možemo mi da pređemo i na konkretno. A vi mislite, otkopčate jedno dugme i ja priznam krivice? Pa znate što, mi možemo da otkopčemo i drugo dugme. I onda sve tako redom. Idemo u policiju, a posledno jedno pićence, ako pristanete. Znači, ti si načelnikov sin? Ne, ja sam ćerka. A ćerka, kako se zoveš? Mikica. A, vrlo interesantno, Mikica. Ali se ovde prode smuđ? Ne, ovde se pravi psihološki profil za policiju. Znači, nemate smuđ? Nemamo, da nisi ti dušo gladan? Ne, ne jedem ja. A kako ne jedeš? Ma, neki grafikoni, obračuni. Ma da, dosadan sastanak. Nego čuvaj se ti večeras. Ja, što je dosadan. Nego, znate šta, Miću, vi ste ispali pravi džentlmen. Ja baš volim kad vi preuzmete stvari u svoje ruke. Ja se bolje osjećam nego da popijem pićence na brzaka pa da idemo. A gde? U neki hotel. A šta da radimo u hotelu? Kako šta, pa jedno dugmence, drugo treće. Ja, nije valjda da vi mislite na neki seks? Pa mislim. A otkud vam to? Pa preuzeo sam krivicu. A to je zato što ste džentlmen. Znači, ništa od seksa? Ništa. A šta ćemo sa parama? Ma lako ćemo za pare. Evo vam moja vizit karta, pa se javite. Kako mislite na posmatranje? Pa on je najpametniji u porodici, on je svima pamet popio. Pa ipak će biti naoružan, ja moram da ga posmatram neko vreme. Pa vodite ga onda na posmatranje. Pa gde da ga vodim? Gde god hoćete. Meni sve jedno. Maš, dobar kaput. Super, kupio mi Mića u Parizu. Drži ovo, sakri tamo. Čuš da kažem, sakri. Gde tu si? Majo, dej kaput. Kad si čuvam kući. Smrsi se, čovječe, slušaj, moram sve da vratiš. Šta da vratiš? Sve što sam kupila, ćala izgleda nešto namirisao. Prvo cipela, ajmo ono palim. Čekaj, ne razumemo, ne raskopčila dva dugmeta, vi ste priznali krivicu. Pa tako stvari sada kad se banalizu. Kako je zemlje dugmići za krivicu? Ima, Ivanoviće, nisu pitanje dugmići, nego šta je ispod dugmića. Šta je ispod dugmića? Predivne grudi. A, znači, ne su ovdje raskopčila. A, vi ste ostali bez auta, priznali ste krivicu, je bilo seks? Da, nije. Pa, čemu da pojem to? Pa daći mi pare. Kada ćemo dat pare? Ovi dana, danas, sutra. To je sve. Hvala, doviđenja. Kako olakšanje? Ti bi normalno vratiš onakve cipele. Pa mora da se šredi, Majo, tako su vremena. Šta lopaš bi, Maca? Još samo kapu da vratim. Neć valjda. Pa moram Ćaletu da platim porez. Zajmo kod tebe bluzu. A ne može. Što? Pa krećemo, doneću ti sutra. Ma kak' je sutra večeras? To će sutra da bude policajac. I kak' ima ovaj odličan, vidiš, sad se pravi kao da je pas. Ajde, siđi dole, prljaš mi tapacirung. Siđi. E, si, eto tako, viš kako sluša. Kad dođe Ivanović, možemo da otvorimo privatnu ludnicu. Nemoj se mešaš, da se završio sa kolima. Pusti to, završit ću. Daj mu malo vodice, žedanje. Samo pazi da te ne ujede.
uzeo kaput. Koji kaput? On što sam ti dala. A ovaj kaput? Pa daj. Pa ne može. Kako ne može? Pa ne može. Halo, gospođa Lepa Mića ovde. A kad ćemo da se vidimo sutra, meni su potrebne pare. Halo? Halo? Gde ste sada? Pa kad pre stigo ste u Vršac? Dobro, dobro. Ajde. Šta je bilo? Šta hoćeš? Vera, šta hoće ovaj? Hoće piške, vodi ga napolje. Gotovo. Ajmo kući. Šta ti, ajmo kući? Vera! Vere, neće da ide kući, ne znam šta da radim. Pa pusti ga se malo i strči, imaš li ti dušu, čoveče? Da ti dam kintu? Ja tebi dam kintu. Pa što si tako, vrati mi? Šta ti radim, što si dala? Pa šta ćemo radim? Ima rešenje. Čo, hajde nešto mi pomogu. Šta da ti pomogu? Ma treba da razgovaraš sa njim. Hvala, nisam psiholog i ne mislim da budem. Mene nešto folira, moraš da ga opustiš. Upusti ga, molim te, Mićo. Ti prodeš ribu, a? Ne. A šta gledaš? Oblake. Oni tamo ko Kamila, a ovaj ko Afrika. Kad se spoje, ko ja kad sam bio mali. A? Lud 100%. Ma folira se, neće bude policajac. Jesi dala kaput? Rekla sam da sutra krećemo. Ko ti je ovaj? Novi dečko. Drago mi je Paja. Maja plus Paja. To ja. Čibe. Čibe! Vera, šta hoće? Hoće ga malo češkaš iz uva. Ja? Pa ja ne mogu, oprala sam ruke. Jesi ti potpisivao nešto? Šta? Pa nešto kao priznanje krivice. Pa ti ja ličim na idiota. Ličiš, zato i pitam. Mene zanima kad ćemo da dobijemo auto. Ma nemam pojma. Aj, zovi. Halo. Alo, Lepa, Mića ovde. Pa, htio sam da se dogovorimo za sutra. Meni je hito potreban auto. Šta, još ste u Vršcu? Ulazite u tunel? Pa, otkud u ravnici tunel? Alo? Alo? Ne lupaj vratima, Skote! Ne viči na dete u mojoj kući. Majku mu tvoja, polovina je moja. Jeste, ali ona lupa na moje polovini. Jo! Šta je? Pun je buva. E, pomozi mi, molim te. Šta broćiš, ko si ti, šta se tu valjaš? Pa ja sam kao Kjer, ćalo će da mu upiše u policijsku akademiju, a tvoja Kjeva me testira, ja neću da budem pandur. A, što neće budeš pandur, to ti baš super. Pa ću da budem bankar. A, to ti bolje. Pa bolje, kako nije bolje, ono zlatne poluge, lova, muljaš nešto i to. Ama, ženo, ne interesuje me vaš ljubomorni muž, vraćajte se iz tog Vršca. Mi imamo dogovor, ja moram da priznam da... Alo! A, ma šta je s ovim linijima? E, ajde da uključimo Maju, da se sakrijemo iza zavesa, ona malo ga propita. Ne razumem. Pa ništa. Majo! A što da se sakrijemo? Pa malo da ga ispipa, da vidimo da li je lud čoveče. Šta je bilo što se dešava iz rada? Zatvori vrata. Zatvori vrata kad ti kažem. E, vidi, tata i ja ćemo da se sakrijemo iza zavesa, ti malo da razgovaraš sa Mikicom da vidimo da li je lud. A, pa ne mogu to da uradim čoveku. E, čim tata popravi auto, to je na mesec dana, a? Dobra, ajde, zavis. Ajde, Mićo. Ajde, brže, brže. Šta se vučeš, vidi ga? Ajde, uzazi. Ovde, ajde, tako. Može? Samo tiho, startujem. Mikice, dođe vamo. Što? Dođe vam te što kaže. Šta je bilo? Ništa nije bilo, nego si mi mnogo simpatičan. Pa da, sam zato mnogo lud. Kako to misliš lud? Pa, priviđaju mi se razne stvari. Evo, vidiš ovu bubu ovde. Koju sad ću da je uvijem. Evo, gledaj. A, kako sam ismrsko, a? A, baš si super. Dođi malo u sobu. A sviđaju ti se zlatne pologe? U drugu se ja palim na zlato. Uala me zvekao. Pa kad nisi stao kako sam ti rekla? Ma nije ti fora da me nalečiš. Kako si provalio? Ih. Popišali su mi kola. Pa onda okej. Okay. Mada moram ti kažem da bi bio zgodan pandur. Misliš, a? Pa ono uniforme, pendrek, lisice. Pa ćeš da te uhapsim odmah. Pa čekaj malo. Pa što? Pa moram prvo da budem nevaljala.
Jao, izgleda sam dobio potres mozga. Sve to foliranje, bit će on pandurvala majica, aj zovi je. Zvao sam je 100 puta. Zovi da ja čujem. De. Alo, Lepa, jesi ja dobio Lepin telefon? A muž, slušajte, Lepa i ja moramo sutra da se nađemo, treba nešto da mi da. Molim? Sram te bilo, barabo jedna! Koji je to prostak? Čekaj, Mići, mogu da vam poljubim ruku? Kako ruku, čibe? Čekaj, o čemu se radi, recite? Pa vidite, ja sam malo glumio ludilo. Ja sam savršeno normalan i pri zdravoj svesti i pameti, gospođa Vera, želim da zaprosim ruku vašeg ćerke. Vidite, osku sa to, molite. Pa, eto, vidite, ona je lepa, jeste pametna, lepa, nevina, pametna, dobra domaćica, nevina, prava žena za mene. Da, Mićo, daj mi telefon, to samo da mi daj. E, Vera, ovde, dobro večer, gospodine Načeš. Pa sam sam htjela da vam kažem da je vaš sin definitivno lud. Alo? A, lepa, vi ste Mića ovde. Ne razumem, zašto moram hitno da napustim kuću? Moment, neko mi zvoni, odmah ću. Ne otvarajte, čoveče! Ma ne otvarajte, Mićo! Mićo, gde ste? Mićo! Ne otvarajte ni slučajno, Mićo! A, ljudi moji, ko je sad ovo dobro? Izvolite. Dobroveče, vi ste Mić? Ja sam, ko ste vi? Ja sam Lepin, muž Čukjalo. Jao! Jeste, Nato, dobro se čuva, zakupili smo ekskluzivan restoran na Zlatibor, sad ćemo latimo pare. Ko sestri Hilton? Ko sestri Hilton, sad ti Zlatibor srpski Aspen. Čim sredimo dolaziš, aj ćao. Mićo, ima subijemo od kinte. Oćemo, oćemo, ne mogu da verujem u što ste me uvalili. Jao, mislim, si srećan što deca hoće da zarade, što su uhvatili duh tranzicije, ti kukaš za 1000 evra. 1500, kad meni kiće pravi kombinacije. Ajde, žena sve organizovala, vlasnik nas čeka da nas uvede u posao. Kako beš da se zove lokal? Plavo jagnje. Ja ću od prvih 10 samo da skoknem malo do Rima da se ponovim. Ja ću da štekam. Što? Kad hoćeš napraviš kintu, mora se štekaš. Napadalo. Kome jeste? Gde je tu plavo jagnje, majke ti? Nemam pojma. Daj, Vera, se prvo svesimo u hodar, pa će posle tražimo jagnje. Ali ladimo se, smrznemo. E, Zlatibor, glupačo, mora bude malo ladno. Gospodo, dve dvokrevetne. Prošle lične karte, molim. Spremljene, izvolite. Kako imate jednu krevetne? Pa vidite, sezona, gužva je, znate. Ja ću si Anja u sobu. Si žena normalna? Dobro, da se majo. Pa da me ne miraš. Ja mogu s kim hoćete, samo nemoj sve. Samo ti kažem, pisnuli su palisac, svaka im čast. Lepo izgleda, samo da je malo jeftinije. Ustim se. Ej, to je moj krevet, sklanj stvari. Znači, Miko 6 meseci? Pa ćuti umalo 9, da ne bi Paja advokata zalo mi se tu i godine. A mnogo je 6 čoveča? A nije, nije. Malo dobro vladanje, malo šlihtanje, prepolovi se to. Eto mene za 3 meseca. Pa u kakavoru, na što ovo liči, Mićo, idiote? Dobar dan. Dobar dan, jeste vi Mika? Jesam. Jeste ti Mića? Mića. A iz ono pare? Tu su, Kića rekla 1500. Tača, 1500. E, preuzmete li ovo sve u kompletu, ja sad nešto moram da idem. Idemo, Miko. Eto, vidiš. Radite vi samo, bit će tu dobrog pazara, samo sneg da potraje. Sa srećom, u zdravlju. Sačuvaj Bože, pa što mu dade pare? U, takav je dogovor, Kića rekla. Kad ima prvi autobus za Beograd? Nemam pojma, zvaće vam Mikica dođe po nas dve. E, vala nećeš. Nema povlačenja, tu smo gde smo. Pare su, date, sad ćemo da vidimo od kakvog smo materijala. Tako je, ima ovde neki personal. Tu je personal. Cure, imate nešto za glavu. Šta za glavu? A neki praš. Ko si ti? Anđa, jeste vi nove gazde? Mi smo nove gazde. Da, iznajmili smo na 3 meseca. A gde se ljudi s Mikom uvatiste? Ma evo, maco, šminkam ovu rupčagu, jezik sam isplazio. Vera, šta kažeš, ili može ovo burence ovde? Može. A pored njega tikva.
Ma nemoj tu tikvu stavi pored prozora, sve moraš da mu nacrtaš. O muškarcima mi ništa ne priča. Imate vi tu neku kuvara? Nemo, Mika kuvala. Ovdje ti uglavnom sve janjati na rošti. E, mi ćemo to da menjamo, nego šta da radim za kuvara? E, pa ne znam, vele, to mora podhitno da rešite. Radi li ovo, ljudi? Radi, radi! Daj onda jedno pivo. Samo nemoj ladno, ko Boga te molim. Čekaj, Maco. Anđo, ti brzo jedno pivo. Nema piva, aj napolje. A kako nema piva? A nema piva, potrošilo se, nismo odavno nabavljali. A gde nabavljate piće, Anđo? I nabavljate dođeš kod Pere Šojića u čajetinu, on ima sve. Pivo, viski, konjak, ljuta, sokova i kabeza, daj na veresiju, al kamata jaka. Mićo, čim namisliš tikvu, skokne do čajetine. I šta kažeš? Kažem da mi disko se iskoči, osula sam se od praška, kolenem oteklo, puca mi glava, sve u svemu nije loše. Šta nam je sve ovo trebalo? Znaš, što se mene tiče, ja bi odmah peške za Beograd, ali oni su prvi put u životu pokazali interesovanje. Dugo su ga pokazali, pola sata. Dobro, moramo da ih podržavamo, ja na neki način uživam. Kad su nesposobni. A na tvoju familiju šta ćeš? Oni misle se mi palim. Ja se palim. Ti se pališ na lovu za šljaku si nula. Slušaj, kokoško, nismo mi crnci, mi smo gazde. Gde si videla da gazde rintaju? Nigde, ja koji živi blam najređe bi se spakovala i zapalila za Beograd. E pa ne možeš sad kad se Mića i Vera primili, plus Mića puku ukopne pare. Ili, Anjo? Hm? Koliko ima odavde do Rima? Pa oko 1000 km. Jel avionom? Čoveče, šta ćemo za kuvara? Pa sad rećeš ti da kuvaš. Pa kako mi viću, ja sam šef personala, ne ide. Onda ne znam. Pa imam ja ideju. A, kako mi stoji? Mora malo da se uvati sa strane, posle ću ja to dufircam. A šta ste zinuli, čovjek je bio kuvar u vojsci? 7 dana pa smo onda vratili kuću. Što? Otrovao sam komandanta, ajde mi čitaš kuvaru. Pa znam ti, ja rece pa tako ako hoćeš. Da rezimiram. Lokal smo najmiliji od kriminalca, ili tako? Tako je. Kuvar ludak, ili tako? Znaš nekog boljeg. Tako je. Personal treća liga, ili tako? Tako je. Svaki drugi dan navrati po Gosprus, ogrejalo, sneg se otopio, s moje tačke gledišta kukuna. Pa jeste, čista katastrofa. Šta? Ajmo u Beograd. Kakav Beograd, za ovo postoji rešenje? Koje? Marketing. Kako ide, momci? Ide nekako. Ma šta ide, dosadno, ubismo se. A gde izlazite? A nigde ovde, popijemo po pivo pa kući. Pa baš i nije nešto. A, tu si! Opet si cijele noći bio u plavom njegdicu s onim fuksama! Pa nemoj tako, Vera, to su fine devojke. Kako fine, skaču gole po stolovima, spopadaju ljude, sram te bilo! U kuću da mi više nisi dolazio! I? Gde ste bili noćas? Plavom jagnjetu. I kako je bilo? Ekstra. Ima riba. Mm. Sačuvaj Bože. Devojke. Šta se praviš luda ovde na strani s bubašvabama? Sram te bilo! Kakvim bubašvabama? Šta priča? Vidi da brine nogicama, ljudi, bubašvaba! Ma idemo u plavo jagnje, da jedemo ko ljudi, ne da nas hrane bubašvabama! Tako je, odao smo u plavo jagnje, da se ne ostanemo pečenja! Te rekoše da idu? Nije zgluva u plavo jagnje. Uš, što je dobro. Malo mlako. A šta kažeš, gdje te udario sjekirom? Ovde. Pa ništa se ne vidi. A mazala mačkom pa se je povukla. Ne poljubim, evo. Šta razite tu? Evo malo odmaramo, pijemo pivo. Moj imaju zabušavate na noge i dva kruga oko jezera. Ej, ali je nervozna. Ješ, ali ima dobru dušu. Da ti vidiš ove ludače, majke ti? Vidim. Ej, ja ću gledati da skinem u toples u plavom jagnje. Pa kakav toples, ja ću gola. Jesi. E,
sad svi u gradu znaju gde je plavo jagnje. Marketing je čudo. Ne da znaju, nego se lože ko majmuni. Imam osjećaj da će navale ko ludi. Pusti osjećaj, šta ćemo da im ponudimo? A samo rakija, ljuta, meka, vruća, kleka, sve što sam uzeo od Perišović. Okrenemo dva, tri jagnjeta i to ti je to. A ko će da okreće jagnje? Pa ti i Janče. Ne možemo. A što? Mi smo u štrajku. Ajde. Socijalno i zdravstveno, regres i topli obrok, 21 dan godišnjeg odmora, majkica za prevoz do Čajetine, ne može vas odmah, pa vi razmislite. Eto. Jedan problem rešiš, drugi ti odmah iskoči. Nemoj filozofiraš, nego vadi avans. Jel tu Mika? Šta će ti Mika? Ja došao po tanji reseg, počela svadba. Kakva svadba, šta priča? Šta se praviš luda, dao sam 300 evra avansa? Ma čim više naši gosti da jedu? Pa nek jedu prstima. Ne dam. Od ti dovede svadbu ovdje? Neću. Pa onda daj eseg. Ma dobro, daću, ajde. Samo nema da se deriš, treba gosti da mi dođu. Evo, pola avansa tebi, pola mene. Možda ti čitam. Ajde. Bešamel, marinade, špikovanje. Šta je špikovanje? Nemam pojma. Pa ti znaš da kuvaš? Ne znam, meni moja tetka kaže koja je dobra u krevetu, ona ne mora ni da kuva ni da pegla. Koja nije, njoj ne vredi ni da kuva ni da pegla. Baš lepo. Hoćeš da trčimo goli kroz maslača? Ali mogu, imam čukljive. A šta ćemo s jagnjadima? Ja koljem ti peći. Dobro veče, lopova jagnja. Dobro veče, jeste, izvolite. A uvalo udara. Udara, udara, samo veselo. Nemoj više da ih puštaš, nemam gde da ih složim. Sabi malo, kako ide, li piju? Ne da piju, nego loču, ali jagnje ti namršao. Janja se dobro setila za marketing. Ma kakva Janja, da je nise šta po pozivnice, ništa od pazara. Kakve pozivnice? Evo, ostala mi još jedna. Daj da vidim. U, što ti je originalno, dobrodošli u plavo jagnje. A šta ti ovdje piše u ćošku ovo sitno, majke te? Piće besplatno. Šta je besplatno? Piće! Si normalan čoveče! Mogu ja da sabijem jednu ovu džobara kicu? Ne, ne, taj ti ide uz oči. Oj? Taj više uz kosu. A ove zelene, u što mi ovo ide, majke te? Uzmiću. Znaš što iskreno ti kaže, meni ovi tvoji lakovi mirišu na polikolor. E, to je dokaz da su vrhunski. Možeš nokte da izlakiraš kao španski zid, samo moraš prvo da ih izlakiraš. Vera, vidiš šta sam našao u taksiju mobilni? Što kad nisi deo taksista? A znaš što da ga dam? Pa ako se vlasnik javi. Ma kakav vlasnik, super model, baci karticu i dekodiraj ga. Neću, čekaj da se javi vlasnik. A, gađaš na nagradu, daj da vidim funkcije. Ne dolazi u obzir, ovaj telefon ima da stoji ovde, da se ne javi vlasnik, ja sam pošten nalazač. Ne budala. Znači, Veročka, kupuješ sve lako? Ne kupujem. A koji kupuješ? Nijedan. Pa, ste normalno, to ti je životna prilika. Propustila sam ceo život, mogu i priliku. O, izvini, ti si otvorila bočice, to je sad polovna roba, ja sam na gubitku. Možeš da je dopuniš iz kante sa polikolorom. Koga kante? Dior do Diora, vrhunski lako. Jeste, za čance. Znači, neće platiš? Neću. A upala cena? Ne pada mi na pamet. Dobro. A imaš da mi pozemiš 50 evra? Šta misliš? O čemu? Pa o peci, šta misliš, što sam te dovela? Ja se pitam, posljednji put smo izašli zajedno kad si me gurala u kolicima. Oh, pa si me ostavila na ulici zbog maci i onog klinca s barbikom. Jedna šta mi postoji? Pa normalno, ko je muško nosi barbiku. Ja ozbiljno, šta misliš o peci, on je upravo izašli iz neke veze. Yeah. Ali potpuno prebolo, izbrisao je skroz. E, Draganče, hoćeš da palimo sada, a? Peco, ja sam Maja s Draganom, si raskinuo. E, moja Majo, da ti znaš kakva je to veza bila. Dobra, jel? Super. Mićo, evo ti ga! Pa čuješ da zvoni? Stižem, Vera, stižem. Da, dobar dan. Ao, baš dobro je što ste se javili zbog vašeg skupocenog telefona. Ja ga našao u taksiju. Ma kakva nagrada ne dolazi u obzir. Mi smo u Sunčanoj 12. A vi ste na putu danas? Može uveče, nema problema. Uvek ima neko kod kuće. Prijatno. Pa ćemo tražiti neku kintu. Zašto? Pa što smo našli telefon, ja sam nacapala ovaj kićin uzorak. Sredio sam se sad i u redu. Sigurno. Na 100%. Ne znači mi ona ništa bilo pa prošla. Znaš kako kažu, jedna se otegla, druga se protegla. Sve koje si se ti protegla? Čuti, Scotty, ja baš volim to što se ti osjećana, mislim što patiš. Znaš kako ušte ne volim one tipove što su razbacili, imaju bicepse, voze Harley, ja smrde na benzina, meni to baš bez veze. Koji to parfem? To je baby puder. Šta će ti baby puder? Dragana, ja sam alergičan na parfem. Ti ne skupljaš barbike? A od kad sam krenuo na fakultet, više ne. Samo mi pričajte, šta ste stali? Ja vas slušam. Moram da skinem ovaj lak za nokte. Počela sam da haluciniram od ovog isparenja. Evo ovako, sanjam da sam Hugh Hefner, samo mlađi. Oko mene sve same zečeće, mis januar, mis februar, mis mart. Alo? Da, ja sam. Gde da pređem? Zašto? Ko od vas da pređem? Za pare? O, hoću da pređem, zašto neću da pređem? Da. A baba Joka mis aprila. Otko ti baba Joko, kaže, ja sam mis aprila. A stavila one, haltere i onaj repić, onako, i krenja prema baba Joka, jer tu se ja probudim, da. Halo? Da, ja sam. Šta će da mi radiš? Nećeš oda kiču da mi povrediš od tolikog savijanja.
Gde da dođem? U naše planinsko ljubavno gnezdo. Dogovorena. Ja pak sam ja njoj nekako unuk. Kad je seks u pitanju razlučno kako je to veze ima baba unuk. Meni to sve nekako simpatično i normalno. Halo? Poklon? Kakav poklon? Gde? Evo dolazim. Ja se izvinjam, moram u toalet. Jo, ovo je već treći put. Pa dobro, treme. Čovječe, kakav treme? On je još zaljubljen u tu Draganetinu. Nisam šta si mu ladio. A šta misliš, da ću moći ja da istisnem? Ako ne uspješ, bit će vas troje u krevetu. Ludilo, što su raskinuli? Neće se ženi. Neće se ženi, sve kod to gubljenje vremena. Nije, proću da ga izlačim od Dragane, onda te ima ženi. Nemoj da si blesao do kračega dok je na zemlji. Recimo ovako, ženi me, bre, Čukilo. Stigao ste mi za poklon. Jesam, ajde sedi. Dobro, žurim, daj mi poklon. A što on nije došao, da ga ne vide sa mnom? Nemam pojma, baš me briga, daj mi poklon. Mnogo ste lukavi. Očekujem da danas bude sve u redu. A ko je? U vezi sa onim. Pa sa onim, naravno, evo da brineš, sve u redu, zdravo. Ne mogu da verujem kakvo je budalu poslu. Šta li radi? Kuka za Draganom. Uopšte ne kapiram, nije frajer, nema love, miriše na baby puder. Što se ja ložim na njega? Pa ništa nije tako seksi kao frajer kad je u bedaku, spašavaš ga, vraćaš mu veru u život i te fore. Pa kad mu vratim veru u život? Nađi drugu ribu. E, neće, neće, ja ću ga izvučem iz mrtvih. Evo me. U, baš ti se fino osvežio. Probaj, šta imam da ga probam kad neću da ga kupim? Čekaj, zvoni mi. Halo? Ko kurva? Ti si kurva! Mrš odatle, pača vredna! Što ga nisi čuvala, sad ću zine da ga rastorim, da znaš, mrš! Kaži, Kiću, kako ga skinem, molim te. Janja, što ti malo ne prošetaš? Čekaj, završim slavu. Biće ti muka od tvoje sladove, da ugojitiš se ko prasica. Neka Luka voli da ima zaštitu uvati. Već ja bi malo da popriča. Ako meni ništa ne smeta. Ti sad jasno što te nigde ne vodi. A baš ti simpatična sestra. Ko? Janja. Gnome, marš za drugi sto. Dobro, pošaljim još jedan slav. Posjeći ti preporučenu šamarčinu. Peco, budi muško, šutno te pa šta? Da ti pravo kažem, ja sam htela da se ubijem. Kako da se ubiješ? Da skočim s mosta. Pošto nisi? Jeste normalno, zima je, hladna voda. Peco, klopko ti to, ti nju idealizuješ, ti pošto je ona najlepša. Imaš neku fotku? No, imam, naravno. Ujebote, kolike sise su prave. Jo, jesu. Peco, koji si ti debil da ispustiš ovakvu ribu? Sa zadovoljstvom mogu da konstatujem da je gospodin narodni poslanik Urošević prešao u naš poslanički klub. Razočaran u svoju stranku. Šta se radi? Slušaj, Vomić, ovaj prešao. I sada, tim prelaskom, vlada gubi većinu, jer, kao što rekao, gospodin Urošević prelazi kod nas i sada mi imamo većinu, a zna se šta sleduje kad neko ima većinu. Dobro, dobro, to je vaša... Jel on kaže da je prešao? Prešao. Baš prešao. A nima da prebljivo prešao. A, Če neko više da dođe po taj telefon? Nadam se da neće. Vidje ovo krndelja iz vlade. Mi nećemo tolerisati. Prema prebezima neće biti milosti. Izvinite. Neko iz vlade. Halo? Jeste to vi? Ja sam. Molim vas, gospodine Kosavljeviću... Pa koliko ovo zove usred emisije, čoveče? Izgleda ja. Super. Šta? To što si izgubio telefon. U stranci ću kažem da sam bio u skupštini sam bio u stranci. A žene? No, vidjet ću. Evo, uključi TV, sad će vesti. Ovako je frađe, pa sam jednom moram... Vigao, evo, opet nešto mrsi mi. Šta mrsi? Čekaj, čuti, čuti. Dosta je bilo prelazaka iz jedne stranke u drugu, a ovaj slučaj je najdraži. Opet neko prešao. A gde? U drugu stranku. A koliko sad ona ima stranka? Čuti, bre, čekaj. Vidjet ćemo šta će reći izvršni odbor, ali moje mišljenje je da će Urošević zbog ovog prelazka biti oduzet. Poslanički imunitet.
Dušo, ovaj kaže da si ti prešao. Dobro, to je bilo vaše mišljenje. Daj mobil, brzo. Daj brzo, brzo, brzo. Šta će ti? Mnogih drugih reagovanja, evo, mi smo spremili nekoliko reagovanja. Halo, Đuro, pa šta se dešava, čovječ? Ma nemam pojma, ja nisam u toku. E, sad se javi ženi. Što? Pa da ne brine. Eto, hoće li to skoro? Mrš, viš kako je lako. Pa treba samo promeniti ugao gledanja, kako si ti pametna. Viš kako sam dobro oblačena drugih riba, da te čujem. Ajde. Pa kad bolje pogledam, vidim da ima koščata kolena, da je dupe spušteno, da ima razruke grudi, da su joj oči buljave i da joj donja usna obešena. Ali viš kolika su joj stopala? A? Velika. Ko lopate? Ali ja nemam veze sa građevinskom dozvolom. Kaži, jesi našao telefon u taksiju? Ja vama obećaju da će dorušim crkvu i vrtić. Ne znam o čemu pričate, pa čoveč, ovo nije moj telefon. U taksiju si ga našao. Ja sam se samo vozio taksijem. Tako. Koliko para? Ja toliko para nisam vidio u životu, vi niste normalni. Gotov si, ubit ćete. Pa dobro, ako mislite da me ubijete, samo stanite u redima oni koji su se ranije prijavili. Kako si budala, mislim da si izvukao karticu, dekodirao telefon, sad te juri građevinska mafija, političari, novine, i nek te ubiju kad si budala. Ja nisam budala, ja sam pošten čovjek. Ja si budala sam. Šta je s vama, Jovana? Zašto pitate, u kom smislu, na šta ciljate? Jel vi nešto insinuirate? Vama nije dobro, uzmite lekove. A, pa da me uspavate kao da ja ne znam koji su vaši planovi. Pusti Jovanoviće, kako da nađemo vlasnika telefona? Teško, on je sad u tajno-planinskom ljubavnom gnezdu sa gumenom ženom. Otko znaš? Vidite da se vi zasluženi ste javljali na mobilni dok sam ja skidala lak. Ja, zašto pitate, u kom smislu, na šta ciljate? Jel vi nešto insinuirate? Šta je vama u tom koferčiću? Prlje begače. Otvorite da vidim. Otvori da vidim, čega gori! Dobro, šta se derete, evo. Ti nju izvređi. Što tebi da bude bedak? Nek njoj bude bedak. Oštro. Ćao, Draganče, kako si? Šta je bilo? Greška u startu, Beco. A sad lepo priznajte, odakle vam taj novac? Zarabio. Ste svesni da je to novac građevinske mafije, ima sve da nas uzidaju u avlatski toranj? Što ste se javili na telefon ludača jedan? Pa valjda zato što sam ludar, bio samo jedan telefonski poziv. Vera, uključi televizor da vidimo što ima novo. Najnoviji odnos snaga u parlamentu mogao bi dovesti i do promjena u vladi. Mogao bi čak i premijer pasti. Mi ćemo se o tome izveštavati. Iz časa u čas pratimo događaje, a pre toga idemo na vesti iz sveta. Jo, Jovanoviću, šta nam napravio? Šta sam napravio? Nisam ništa napravio. Nemoj da se praviš lud. Državu si upropastio, idiota. Kolena su ti koščata, dupe ti je spušteno, vrat ti je zboran, grudi su ti razroke, oči su ti buljave, donja usna ti je spuštena, kurvo! To, Peco, sad si muško. Da se javim ja. Ne! Ne razumiješ, šta ti ima da uzimaš telefone sa podova taksija? To si već absolvirao. Ja, vidi ga, akademik, profesor, doktor, ja absolvirao. Svi taksija na svijetu, ti moraš da uđeš u taksiju u kome poslanik izgubio telefon. Naše da ubiju mafijaši, jel da? Ko nas pre toga ne ubio Urošević, njegova partija? Neće, valjda, ovo je pravna država. On meni priča o pravnoj državi i mene smatra i ljudi. Možemo lepo da izađemo pred ljudi i kažemo, pogrešili smo i izvinite. Vidiš lepo da se uklopiš u avalski toranj. I ti ćeš. Neka, samo tebe da vidim armiranog. Baš me interesuje ko zove. Ne prestaje. Hvala Vlada, propali sve, nema nas posle. Šta se ovo čudi, šta je ovo? Vidi šta je, Mića. Srbija! Komšija, šta je bilo? Slavimo! Šta? Hvala Vlada! Srbija! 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 Jel da bi bilo glupo da se ubije? Naravno, osnovno ti da ne idealizuje žene, nema ribe bez mane. Evo, na primjer, ja, kad me ovako pogledaš super, kad ono tanki usnija to nabuđi, malo oči ja povećam, misliš da je ovo moja kosa, čista nadogradnja? Ja sam sad slobodan čovjek, mogu da diše. Tačno, Peco, sad možeš u potpunosti da se posvetiš meni. Kome tebi? Vidi na šta ličeš, tanke usne, male oči, ćelava, ajde, palio. Peco, u čemu je problem? U čemu je problem, Peco? Šta je bilo, izduvala si, a? Ne razumem gde idemo. Ponesi ovo u jaknicu, a? Samo najneophodnije. Jedne cipele, donje veš, Mićo, ili gotovo to? Gotovo. Zovi taksi. Odmah. Kako žurite, Mićo, drži taksi. Ajde, šta se vučete vas dve? Vidi. Jovanoviću, šta vi radite? Ono sam u WC-a. Gde vam je koferče? Ko je koferče? Mi sparamo, čoveče. Ja. Gače. Svrlo ste mi izleči video. S kim sam ja rešila da bežim iz zemlje. Thank you.
Molim vas, 5 karata za prvi let. E, izvinite, gde putujete? Bilo gde. Što dalje? Ali da ne treba viza. Meni do prozora. Dobro, dobro, sad ćemo da vidimo nešto. Poslednji poziv putnicima za Teheran da uđu u avion. Ain't nothing ding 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 ding